Mogu je malo da skrati, malo da bude na momente manje neprijatelj i dalje bi bio lik kakav je zamislio. Tako, nego ja malo... nisam siguran, hoću da kažem, nisam siguran da on glumi. Nisam ni ja, kad gledam u ovoj ulozi... Ako glumi, vrhunski glumac je stvarno deluje kao autentičan poluludak. Čekaj bre, ja ti skače temperatura, polako. Izmerit ću. Jako se koncentrišam da ne eskaliram, jer pričaš pa nisam, o mom omiljenom filmu. Pa nisi ti glumila. Pa ne, nema, ali čekaj. Nema, šta što ja nisam glumila? Jel vidiš šta je prijatelj? Kako on brzo, a kako vas... Pa ne, ajde da oširimo popkaz da bi ti mogao da spavaš. Bolesna sam. Izvoli, ja ti kažem, nije problem. Kaže, idi. Jel hoćete da idem? Jel vam pa kažem da idem? Ne, jel, ili da malo samo bolje brzamo? Da bez tebe pričamo kao ljudi ili da sad smandrljamo sve? Ma, da bi ti išao da sada? Ma, ajde, neću da se svađam s tom ovde pred narodom. Ajde, klapna. Krećemo. Brzo. Stani, stani. Krenuli smo, nema stani, nema stani. Šta je bilo krenuli sad? Smo. Ovo meri... Čekaj, koliko imaš temperaturu? 36.8. Ma dobre, tako je, bre. Srbija... 36.8, a koliko ti je normalna? 39.2 je opasno. Aha, da, znam tu pesmu. Počela ali... si da se ladiš. Samo nek se ladim, pazi, bila sam bolesna prethodnih dana i vrlo je bilo neizvesno kako ću ovo izvesti. Došla si bolesna u popkast. Jesam, zato što sam ja velika legenda. Pa da nas zarazim. Baš si legenda kad se razbolimo svi ovde. A da, na popkasta da ne dođemo, večeras moram, to ste mi rekli. Da, ja večeras moraš. Ja sam propustio beč zbog bolesti, valjda neću propustim još nešto bitno. Pa okay. Čekajte, večeras, treba da kažemo gde idemo večeras. Ja, da. Ili ćemo to reći u narodnom podcastu kad budemo već imali moramo slike. Moramo sad da najavimo. Da najavimo. Tizer, da, okay. Da najavimo, ajde. Gde, Viktore, večeras idemo? Večeras, znači večeras je 15. februar. Da, četvrtak. Sretenje, četvrtak. Veliki dan. Idemo na koncert, nastup Seke Aleksić. Tako je. Jeste. Jeste, koja nas je lično pozvala i rekla da ćemo biti njeni gosti, da ćemo imati 100 dobine. Jako... To se zove prvi 100 do muzike. Tako je. Malo je reći da smo uzbuđeni. Idemo sa Teodorom takođe. Teodora je možda i najviše uzbuđena pa, od svih. Pa zapravo najviše, najviše izna njenih pesama, realno. Ja sam te tek shvatio kad smo se vraćali iz Čačka koliko... Ne, nije iz Čačka, iz... Ne, se, iz Paraćina. Paraćina, Bože. Koliko zapravo zna pesama. Teodora je baš fan. Jeste i posebnu haljinu za večera sprema. Ja isto. Znači, odmahuje glavom. Biće jedan poseban stil koji nećemo reći kako ga zovemo, ali izgledat ćemo spektakularno. I, čak i ako, ima da gori. Ima da gori, čak i ako ovo ne gori, jer je sinus zapušeno. Pa da, u stvari gori. Ali bit će ovako. Ti ako budeš dobila temperaturu, ponovo ima bukvalno da goriš. Ja a nigde nadam, aspirina. A nigde aspirina. Ali ja se stvarno nadam da neće. Ne, ti se, smiri se za vreme ovog popkasta, probaj da se opustiš i da se odmoriš malo i da budeš ono najbolja verzija u sebe. Samo i da sve vreme govorimo da sam ja dobro i da sam ja zdrava i da će sve biti okej. Okay. Samo da, to autosugestije. Da, znači izvinjenje našim gledalacima, ti onako čuvaš snagu za večeras. Jeste. Znači na poštedi si. Jeste, prosto nadam se da ćete razumeti, ali ja moram da zablisam večeras. Ako bude večeras. Tiša nego inače, znate šta je. E da, treba da kažemo isto, ako se ljudi pitaju zašto idemo na koncert Seke Aleksić, nastup Seke Aleksić, zato što smo rekli da ćemo ići još pre nekoliko meseci. Obećali smo, da. Jeste, mi smo nju spominjali u dva naša podcasta, čak možda i tri, jer je tad imala neke sjajne reakcije i onda smo je tu pohvalili, rekli smo kako bismo volili da odemo i ona nam je poslala pozivnicu i rekla da bi jako volila da dođemo, da budemo njeni gosti, tako da se ja stvarno radujem. Da, ako preživimo, pričat ćemo. Pričat ćemo sigurno. Splav potopiti nećemo, zato što smo na kopnu, tako da je sigurno. To je dobro. Da, to je, okay. To je dobra stvar. Dobro, na početku odmah da se zahvalimo naravno i našim velikim prijateljima ovog podcasta. Friends of the podcast. Friends of the podcast. Imamo neke nove dukseve, osjećamo se malo kao, ja se osjećam malo kao gasarka, ali to je okej, okay, a? Pa, mene su upozorili, okay. Ja sam išao danas da uzem sebi i tebi duks i mene je ona divna žena upozorila za tvoj duks da on jeste malo širi, ja sam rekao ne, nikakav problem, ili no, saveta voli kad ti to malo šire. Ona je osoba za šire stvari, da. To se kaže oversized. Oversized. Da, to je u smislu kao moderno je sada. Ne sada, inače, ali i trenutno, da. Da, a isto tako treba da kažemo za Converse da oni ulaze u fashion sada. Opa, jest. Da. Imaju novu kolekciju. Imaju novu kolekciju. Oni su na ivici mode. Na ivici stila. Edge of...
Fashion. Edge of style. Jeste, u pitanju su tri nova modela iz kolekcije koja može da se podvede pod naziv New Form, neki deluxe modeli. U pitanju su tri modela za žene, praštajte. Ovo neće biti unisex nama modeli. Znači, mi nismo edge of style, mi smo classic style. Ja jesam edge of style. Jesi, boga mi, ti si dosta edgy. Dobro, ali uprkos tome, meni je Converse ovde. Okay. Da, ja sam uzeo isti duks koji ima Viktor, ali smo onda zaključili da bi bilo malo čudno da u istom podcastu i on i ja imamo identičan duks, tako da sledeći put ja oblačim. Važi, dogovorit ćemo se. Važi. Sledeći put si ti edge of style. Tako je. Ostavit ćemo vam link u opisu ovog profila da možete pogledati žene, ta tri predivna modela. Žene da pogledaju. Da i muškarci da pogledaju za žene. Jeste, znači ima tri modela, platforma, štikla i neki kao Squared se zovu, meni se te možda najviše sviđaju, onako je neka velika platformetina, ali ovako nekako iskockana. Čekaj, ima platforma, ima platformetina? Da. Imaš platformu na platformi. Okay. Tako je, tako da se meni ta platformetina najviše sviđa, zato što je tako malo edgy. Edgy of style. Jeste. Ja već vidim da ćeš ti to nositi. Naravno. Pa ja mislim da treba malo svi da se poigramo sa našim stilovima, da eksperimentišemo. Pogledaj moju frizuru. Da. Imaš od jedan super čuperak, moram ti kažem, osim šišaka. Možda, ne znam što da mu radim. Možda za sledeći put da više eksperimentišeš, na primjer, sa patikama, a kosicu da ono bude... Ma ne možemo peti podcast da pričamo o Viktorovim šiškama, to više nije vest. Možemo, apsolutno možemo i moramo, jer ljudi komentarišu, ne možemo ignorisati javno mnije. Dobro, ljudi, ajde, smirite se više. Ja nisam znao šta je to do sad, ali sad znam, to je edge of style. Dobro, i naravno, sa nama je danas i Generali osiguranje. Desi lave. Zašto je to tako smešno? Pa vidi kakav je. A jesi, Čadak? Ko nas, da, samo slušaj ili savjeti se igra sada sa lavom i još uvek se igra. Da, lepo. Kod Generalije je i dalje aktuelno putno osiguranje koje je vezano za lomljavine. Šalim se, tako bi... Kakav optimizam. Da, jeste. Znači, ako idete na skijanje, dakle... Ukoliko idete da skijate ili da snowboardingujete, obavezno se osigurajte, nemoj posle da kukate. Naravno, i da... dobro, svako ide sa mišlju da neće da se... Jel ima i za sankanje, da te pitam, ali... se onim kliskom spuštaš. Pazi, ja da idem, a ja pošto ne skijam, no ja kliskam, znači ja bi sigurno uplatila osiguranje za kliskanje, jer tu isto možeš izlomiš kao... Jako. Motka. Znači, šta je što? Ukoliko uplatite osiguranje, može da vam se, ukoliko vam je potrebno, može da vam se pruži medicinska pomoć i do 15.000 evra. Jedino jeste da kada uplaćujete, napišete da je to turistički sa skijanjem. To je svrha putovanja. I onda... skijajte se, lomite se, šta god. Tebi treba neko osiguranje za trotinet. Pa, realno bi moglo, s obzirom na to da sam s jednom zakucala u šipku da se zove osiguranje trotinetom u znak. trotinet sa zakucavanjem. Jeste, da. U znak. Ostavit ćemo vam link i u opisu ovog videa takođe i za naše druge prijatelje, tako da pogledajte i osigurajte se. Sezona još uvek traje, koliko vidim, ovi koji vole da skijaju baš su egzaltirani, samo kače slike po internetu, tako da ovi vidim da su baš oduševljeni sezonom. E, ja moram da sad kažem, da sad shvatam da nismo upalili naš podcast. Ajde, to je sada... Smo ga upalili u struju uopšte ili... Dok ti to radiš, ja ću reći samo jedan disclaimer, ne znam kako izgledam na kameri, ali ja sedim ovde u gaćama, prosuo sam vodu po sebi, morao sam da malo skinem pantalone. Da, ovo zvuči kao fora, ali ne, čovek je ozbiljan, on stvarno sedi u gaćama. Da, vidite koliko vode je ovde bilo. Ali nije u gaćama, ti si se obomotao nekim drugim duksom. Pa jesam. I ja sam se malo više odmakao od njega, kao što vidite. Pa i Marko od mene. Ti kod kuće, dakle, imaš pelene za dete i sad si ti u nekim velikim pelenama. Bukvalno je tako ispalo, zato što nisam poneo preslaku. Nisam znao da ću se unerediti. Viktor, još par godina i mi ćemo imati ove pelene za odrasle u ovim podcastu, ono čisto treba da imamo... Polako idemo ka tome. Pa dobro, realno nikad ne nosiš preslaku sa sobom jer računaš da neće ti se desiti takve
stvari, tačno, ali tako da treba eto, početi. Ako general ima neko osiguranje za ovakve slučaje, ne bi bilo loše. Jeste i dolazi lik sa presplakom. Osiguranje za podcastere koji prospu čašu vode u krilo. Ne, ja sam se osigurao, ne želim da prehladim jajnike. Da, znači, slušajte, znači tržište je svuda samo ga treba iskoristiti, evo vidite. Tako dobro, da, drago mi je da vidimo potencijal na svakom času. Jeste, ali možemo se zahvalimo i svim našim prijateljima koji nas podržavaju na Patreon i na YouTube u svih ovih meseci i godina. Hvala vam puno. Hvala vam, vaša podrška nam mnogo znači i da nije vas nekad ne bi bilo ni nas. Ne odustajete, to je bitno, ne odustajete i samo se prijavljaju još novi, što je meni potpuno fascinantno da raste broj ljudi konstantno, tako da stvarno znaš hvala. Znaš zašto raste broj ljudi? Zato što svi ti ljudi koji sad dođu, oni dobiju sve epizode unazad, kojih ja ne mogu ni da prebrojim koliko ih ima sad više. U kom podcastu realno mogu da gledaju čoveka koji sedi i priču gaćama nešto? Jeste. To je tačno, ne možete ni ovde, nadam se da se na kameri ne vidi nigde da štete, sam u gaćama. Što sad nije naš klasičan podcast gdje imamo oni deo za patronđi, onda bi mogo mali da ustaneš. Čisto tako, malo. Što malo da ozariš ljude, da im se zahvališ. E, to bi bio OnlyFans. Mada, možda je, vidio sam motala se naša koleginica ovde dole po stolu, možda instalirala neku kameru skrivenu koju ćemo posle da ono pokrivalica. Motala se naša koleginica ovde dole po stolu, znači... Ko se motao? Nenade. Naša koleginica Teodora. Možda instalirala jednu kameru skrivenu. Šta pričaš, bre? E, a kad smo kod toga, imam super film što se tiče nadzora i surveillance-a i svega toga, kad dođemo do toga, baš kad dobro. Kad smo već kod skrivenih kamera, kad smo već kod, kakav film. E, pa ćemo odmah da krenemo onda od filmova. A kako, ako? Ajde kad si napravio. Ajde, sad ne možemo da idemo na serije, sad si rastorio koncepciju. Izvinite, molim vas, ali baš je dobra fora. Ne, jeli savete bolesne i njoj više nije stalo ni do strukture, tako da cepaj. Ona je samo u fazonu, samo da preživimo ovo do Seke Aleksić, posle toga. I posle. Pa, i posle toga je bitno, ljudi, skoncentrišite se, molim vas, ajde. Dobro, ti se samo smiri i sve će biti okej. Okay. Znači, nemoj da budeš ti. Budi u liku neke druge osobe, ono. Slušajte ovako. Film se zove The Conversation. Mm-hmm. I radi se o tome da... ajde ovako, ajde da na kraju vam kažem gde možete da ga pogledate i da pogađate iz koje godine. Može tako? Mm-hmm. Čekaj, bre, znam iz koje godine. Gene Hackman. Ujebote, ovaj Marko je zna, sve gleda. Zna, čovek, ne može da ga prevariš. 75 ili 74. Mislim. Odličan je, neverovatno. Pokvario si mi celu dobio foru. Dobio sam knjigu za 25. rođendan Movies of the 70s, ovako debilo Tešenovo izdanje, on se je to manijački čito i nabavljao je film po film i taj film je bio u toj knjizi. I dobar, ja sam zaboravio sve detalje. Znam da je neko prisluškivanje. Jeste. Koji intelektualac sedim sa vama, jebno. Ništa, ja sam kući, ja sam pokido i žao mi vidimo se. Da, ne moraš više ništa da pričaš. Znate šta mi je fascinantno? Ovo, pokvario mi je sada, ali nema veze. Dalje a izvini, baš je bio penal, da, baš sam loše ispao. Nema. Možemo da izbacimo ovo montaži, da glumim da ne znam. Da, da, i svi da pogađaju. Da glumim ove dvoje neobaveštenih ljudi koji nisu gledali taj kupni film. Ja sam sigurno gledao, nego ne mogu da setim, aj priči. Da čujem, nije on toliko poznat film, ja mislim. Ja sam saznao za film uz pomoć onog lika koga sam jednom predstavio na u Svaštari. Onaj Jason sa Instagrama. I on je preporučio film i njemu je bilo fascinantno to i meni je kad sam pogledao film da se u filmu radi o prisluškivanju. Znači radi se o tome da Gene Hackman igra jednog lika koji se bavi prisluškivanjem i on je tako neki čudak koji voli svoj posao. I radi za kogod mu plati, ne pita kao zašto prisluškuje i samo kao uradi svoj posao, preda te trake prisluškivanja i to je to. Međutim, ovaj jedan slučaj mu iz nekog razloga, možda zato što ima neku krizu, ne identiteta, nego krizu toga čime se bavi, morala i svega, i onda kao počne taj jedan slučaj, to je The Conversation se zove film, zato što prisluškuje razgovor između dvoje ljudi koji se šetaju po ulici, znači na javnom su mestu, i sada njih snimaju, Gene Hackmanova ekipa snima te ljude, uopšte im ne prilazi blizu. A čekaj, znači, on to njih nasumično dabere da ih sluša ili mu nešto bude sumnjivo? Nekomu je dao nalog da snimi razgovor između to dvoje ljudi. Tako da, ali kaže da se on sad uključuje, da on prati tu priču, a da ranije to radio profesionalno bez emocije, jel se namirno baš u ovu priču uključuje ili slučaj? Nešto ga trigeruje i sad ima veze i sa tim što ti vidiš da se njemu menja nešto u samom načinu razmišljanja, da li je taj posao kojim se bavi
okej okay, ili nije okej. Okay. Mislim, očigledno nije okej, okay, jer ta posao je vrlo ono... Shady, sketchy i ne znam nijako je još srpski pridev postoji. Kontroverzan. Da. U svakom slučaju, oni njih prisluškuju, jel tako, oni su na javnom mestu, oni njih snimaju sa ne znam nijakoliko metara udaljenosti. To dvoje koje pričaju, onako pokušavaju da sakriju svoj razgovor, uopšte nema šanse da provale da ih ovi snimaju. I oni ih snime i to je sve okej. Okay. Ono što je meni tu fascinantno je to što se dešava pre 50 godina, sad već tačno 50 godina. A bi ekipa mogla da nama snima zvuk na podcastu, pošto znaš da smo imali nekad u prošlosti probleme s tim. Tako su, pošto tako mi dobri. Baš je ovde mikrofon i nekad imamo problem. To je tačno. I sad smo imali problem moje slušalice jeste. Da namestimo, dok sam ja sedeo u gaćama ovde. Da li u gaćama komanduje? Koliko se brukamo? To je fascinantno, zašto se to dešava pre 50 godina i to je tehnologija koja postoji 50 godina i samo se usavršava. To da te neko, da neko može da te snimi kad si napolju, znači ne ono kao u fazonu preko telefona ili ne znam nija čega, nego kao bukvalno samo stoji ne znam nija koliko metara od tebe i ima onaj mikrofon koji te peca kao pecaljka, ali snajper. Kako ne vidiš čoveka sa pecaljkom? Ali snajper, pecaljka, ali, on mislim, je na... Čovek je na zgradi. Šetaš, na zgradi. Tvoje ljudi trče pored tebe s tim kao... Bukvalno je na zgradi čovek i ono, kao snajperom te cilja i može i da... I sluša. Da, može da te prisluška. Jesi ti siguran da to stvarno tako moglo u 70. godina ili to neki James Bond fazon kao ne. Neka tehnologija koja zapravo nije postojala? Nije James Bond fazon, zato što u samom filmu imaš, mislim to je smešno, Gene Hackman je poznat u tom svetu prisluškivača i oni imaju svoje konvencije gde se sastaju i kao predstavljaju te nove tehnologije u prisluškivanju, ne znam nije sad kao prisluškivanje telefona, prisluškivanje ovoga onoga, to je cijel jedan paralelni svet koji stvarno kao postoje te tehnologije u tom trenutku, ali je smešno kako oni predstavljaju sami sebe kao neke, kako bih rekao, biznismena, jel? Oni kao prodaju tu tehnologiju, ali svima je jasno da se to koristi uglavnom za neke ilegalne radnje. Uglavnom, Gene Hackman dobija znači tu krizu morala kad čuje da se tu u tom razgovoru oko to dvoje ljudi nešto oni su u nekom strahu od nekoga, to uspe da čuje u tom njihovom malo i šifrovanom razgovoru, znači oni znaju da ne bi... Neko može da prati. Pa da, i za svaki slučaj kao malo se kriju. Harrison Ford je čovek koji pokušava da dobije traku, koji je naručio posao. Da, zapravo. On je tada imao fazan 20 godina. Da, bukvalno imao 20 godina tada, ali isto mi je to smešno, zato što u filmu svi deluju mnogo starije. Znači, Gene Hackman, koliko može da ima godina tada, on i tad deluje kao da može da nam bude ćale, ja bih barem rekao. Ali dobro, čekaj, on sad ima preko 90, on i tad je imao nekih... Gene Hackman nije umro. Ili umro, ili ima 90 i kusur godina? Teo. Ja mislim da nije umro, ili... Meni je nešto u glavi kao da je umro. Živ je Hackman, umro nije. Možda je umro, ali u svakom slučaju da, mnogo je star čak i ako je živ. Živ je, a koliko ima godina? 94. Dobro, jebem ti sunce. Pa ne drži se dobro, nema ga nigde. Pa dobro, ali... ali živ je jebot. Dobro, uglavnom. Koliko ima onda... Pa dobro, onda je stvarno i mogo da nam bude ćale. Pa ima je... 74. Da. Da, ima je koliko, 40? Moje dosta. To je pre 40-50 godina, da. Ma da, mogu. Znači ima je godina kao mi sada, Viktore? Da, ali deluje kao da može da... Ali mi smo super. Ne, ovo je Edge of Style, znači mene podmlađuje. Ja se nadam. I uglavnom, ta kriza morala kod njega je to ono što je smešno u filmu, zato što on sam, Gene Hackman u filmu, je vrlo jedna privatna osoba. Ne voli da ljudi znaju bilo šta o njemu. Da zaviruju, da i da kupaju. Verovatno baš zato što zna da može da bude prisluškivan i da sve može da se sazna. I tu kreće zaplet, da ne otkrivam sada dalje. Jako je film, Coppola je režirao. I napisao. I jako je film zanimljiv, baš meni je zanimljiv u tim detaljima kada imaš to neko druženje tih prisluškivača, koje je jako bizarno. Sindikat prisluškivača. Da, oni idu na neke, mislim, te svoje konvencije, pa posle toga idu i organizuju neke svoje žurke i jedino o čemu pričaju su te kao načini prisluškivanja. Je li jedan drugog prisluškuju na tim konvencijama, jednom druženju? E, pa ne, ima i toga. Pa tako proveravaju nove tehnologije. Ja sam taj film gledao baš davno, baš kad sam imao 20 i kusur godina i ne sećam se detalja, znam samo da neko prisluškivanje
znam da mi se baš dopao film. Da. Za razliku od nekih filmova kultnih 70-ih koji mi danas deluju onako malo sporo. Ja nisam nikad da čuo za ovaj film, moram da ti kažem. Ovaj lik mi je, Jason mi je otkrio film i zanimljiv mi je taj njegov ugao koji posmatra tu da je, kao ako zamisliš da je 74. neko mogao da te prisluškuje, a da ti ne provališ, ne preko telefona, nego ovako kao ideš napolju i neko te ono, kao peca tom pecaljkom, šta sve danas može da se, i kako smo se navikli na to da kao nema više nikakve odnosno, znači, ne znam kako može da održiš svoju privatnost. Ovo što grafa ima teoriju da nas prisluškuje, da su postavili to, nešto ovako, ne mogu bukvalno s ulice ovako, da stanu, zapali cigaru i sluši što ne pričamo. Ne moraju ništa da nam instaliraju ovde, znaš, kao u... Da, samo usmere pušku. Samo usmere taj njihov... Snajper. Snajper i to je to, da. Znači, mi smo na meti. Pa ne, mislim, kad bismo bili, ono, bezbednosno interesantni. Mm-hmm. Bezbedonosno. Znaš, je problem što mi sve što ovde radimo manje više snimamo i mi sami kačemo i onda kao zamisli kao prisluškaš naš podcast. Može jedino što, u oko da mu jedino što čuješ možda nešto što mi izbacimo u montaži jer je dosadno, jer da smo nešto se zbunili, ali ništa da, epohalno ne čuješ. Dobro, sa nama ko nas prisluškuje nije se baš usrećio. Da. Najzabavniji deo našeg razgovora je kada naručujemo hranu. Da. Odnosno kada grafa odluči da naručuje hranu. to su momenti kad se prisluškivač ubije. To su momenti kad se, u stvari to su jedini momenti kad prisluškivač živne malo, jer sve ostalo je poprilično mrtvo more. Da, ona konvencija prisluškivača i ovi kao priča tehnologije, ovi samo priča ljudi, ovi su birali kinesku klobu sat vremena, onda su prešli na meksičku. I ovaj je opet zajebo porudbinu da, po klobu. I onda su se raskusuravali narednih pola sata. Da, Gene Hackman dobije baš ono kao krizu identiteta. E pa dobro. Eto, to je to. A to, jesi gleda na Mubiju možda? E, pa ne, na Mubiju, ja ne mogu da provalim tačno još kako, mislim, znam kako funkcioniše Mubi, ali ovaj film postoji kao neki na Mubiju, kad ukucaš, iskoči samo kao tekst, opis filma i slike. To sam ja provalio. To sam video za još neke filmove. Jeste, da, tražim ne kao s Michael Caineom neke filmove, vidim kao tekstovi o njima, kao ne, neću da čitam o njima, hoću da ih pogledam. I čak mi je iskočio i neki kao, otprilike, znaš onaj bonus DVD neki, da li Coppola priča o nečemu, što je cool na Mubiju, da. Ali opet nije film. Znači, nisi gledao na Mubiju? Pa ne, nisam gledao na Mubiju, našao sam ga negde na netu, ima okačen, nije legalno, ali ako hoćete i legalno, ima na Netflixu, ali na američkom. Mora da se mamisi. Wow, lakše skinuti onda nelegalno. A, da, malo je ono. Pa dobro, ti stari filmovi, da, ti stari filmovi često mogu da se nađu čak i na YouTube-u. Mm. Uploaduju ih ljudi, tako da Ima i neki novi filmovi na YouTube-u. Ovaj ne može. Ovaj može na sajtu koji se zove nešto kao You Wanna Watch Movie 2.2. But you can go to jail.com. Use VPN. But also virus on your computer. And be very, very careful. Yes. E pa dobro. And to su omiljeni sajti. Naked ladies. Click here. E, ali kad smo kod filmova, mi smo bili dve nedelje na dve premijere. Kukali smo, nigde nas ne zovu, zvali su nas bogami, izginuli smo. Dve premijere i... izginuli smo, ne znamo gde smo ljudi. Dve premijere i jednu ne premijeru, ali... specijalnu projekciju. Jeste. To si zaboravila. News projekcija. Mm-hmm. Jo, jeste. Da, možemo to da spomenemo. Pa, jo, imali smo news projekciju Poor Things, mnogo je bilo lepo. To mi je super kako su zapazili ljudi kako ti iz nekog razloga govoriš Poor Things. Da, moguće. Evo, sad sam se baš potrudila da ispravim. Dakle, Poor Things. Poor Things. Mislim, toliko nekad... Jadna stvorenja. Ne, toliko nekad... neću da sad grdim, ajde. Šta grdiš? Kriva si. Ne, da grdi sebe. A sebe, si misli gledalci koji zmeri. Ne, apsolutno, ne grdim sebe, nego njih. Samo se smiri, je sve okej? Okay. Znači, ti treba da budeš za večeras i za sutra, ono, dama. Bilo je jako lepo ući u salu i videti preko platna kako je to news net projekcija. Uh-huh. I super je što je specijalna film projekcija. Je kasnio jedno pola sata smo gledali jeste, to. Jeste, gledali smo to jako dugo i nadam se da gledalci ne misle da smo mi odgovorni. Nismo mi bili tamo kinooperateri, kao da gde je play ovde. Ali prosto je nekako i logično da kad je njuza. U duhu njuza je da nešto počne pola sata kasnije. Možda su čekali nas da izađemo i da pozdravimo narod. Pa nije nam niko rekao da treba to. Ali super mi je kako je onda posle pola sata kreće i svi konačno ono uzdah olakšanje, po neki aplauz, kreću trejleri, kreću reklame. Još... A dobro, to mora. Još znam, ali da, bilo je to baš jako lepo. Jeste, da. Da popričamo o filmu Poor Things.
Znači, to on je sad u bioskopima. Mm-hmm. Ti si već pričala. Mm-hmm. Koliko se sećam, sviđa ti se. Mm-hmm. Zezam se, naravno da ti se sviđa, zato što nikad ti se tako nije svidao neki film. Mm-hmm. Barem ja, nikad u životu. Pa ne, ali baš je bila ono ekstatična. Mm. Ja sam i moram da priznam da sam se potvrdila na drugoj projekciji. Da. Bila sam u fazonu da li će mi biti dosadno, ali ne da mi samo nije bilo dosadno, nego sam primijetila neke stvari koje nisam prvi put kad sam gledala, tako da i dalje stojim pri tome da je jedan od boljih filmova koje sam pogledala. Meni se svideo film, iznenadio me. Ne znam da li si mi spoilerisala film prošli put. Meni zapravo rekao da si mu spoilerisala. Da, moguće da si mi spoilerisala. Jer ja, na primjer, odmah sam znao... Pa nemoj se ti da spoileš onda. Neću, ali svi koji su gledali to znaju o čemu pričam. Ja ne znam o čemu pričam. Pa to, kako je, šta je ona u stvari, znaš. Aha. To si rekla i sad ja ne znam da nisam znao, da sam došao tako na projekciju, da li bi imao neki drugačiji, još bolji doživljaj, mm-hmm. ali dobar mi je bio doživljaj i sada. Mm. I volim kad je neko toliko poremećen i ne plaši se da bude poremećen, a ovaj reditelj je izgleda poremećen. Ja nemam drugo objašnjenje. Pa svi, da, i ovi drugi filmovi su mu uglavnom... To mi svi kažu, kao da treba gledam i te druge filmove, da su čak i ovaj Lobster je možda i poremećeni. Jeste. Lobster je čudniji. Teško mi je da zamislim to. Da, meni je teško da zamislim da je neki film čudniji od ovog, ali verujem. Jeste, Lobster čudniji, The Favorite nije, doduše. Čekaj, u Lobsteru je fora da on, ako ne znam šta ne uradi, postane Lobster, to jest jastog. On bira šta će da bude, oni odlaze u neku kao ustanovu, oni koji nisu pronašli svoje partnere i ukoliko ne pronađu do određenog vremena, oni ih pretvaraju u životinju koju oni izaberu. Ok, čudnije delo, moram onda, da kažem. I oni love, valjda, te životinje onda po toj šumi, i, mislim, onako dosta bizarno, stvarno. Je to nešto inspirisano Jordanom Petersonom? Ne znam da li je inspirisano Jordanom Petersonom, ali svakako je dosta čudno, ali je zanimljivo. Nije, zato što... ovim Rogenom, pošto on je lovac. Ali Lobster, Jordan Peterson voli i jastoga. Ali odlazi i to u neki ono apsurd totalni da ti da na baš dobar način nekako kritikuje društvo, tu potrebu za sparivanjem, način na koju usamljenost i tako dalje. Meni je poprilično zanimljiv film, samo je dosta čudniji od, od Poor Things. U svakom slučaju... Od Poor Things. Ovaj me je, da, ovaj me je na više nivoa onako kao uspeo da me iznenadi, iako kao taj deo si mi spoilerisala pa me to nije iznenadilo. Ali me je dobro vozio do kraja. Dobro me je vozio do kraja i dobar mi je i kraj. Ja moram da kažem da sam jedan od retkih ljudi koji nije oduševljen filmom, da nismo bili na istim frekvencijama. Da, super mi je početak, kraj mi je jako dobar. Poslednji 20 minuta su mi fenomenalni, ali postoji jedan deo kad oni idu na ono putovanje iz jedne luke u drugu, iz jednog grada u drugi, onda ona javna kuća, tu sam se malo više bio pogubio, bilo mi nekako, nešto me prosto nisam se našao, ali možda je previše film bajkovit za mene, odnosno nije meni problem što je on bajkovit, nego što je nešto između, nije mi dovoljno bajkovit da bi bila bajka gde ne važi ni jedno pravilo, a opet mi nije dovoljno realan da bih mogao da gledam, nego je nešto ni tamo ni vamo, kad god ti nešto nije jasno ti možda kažeš pa dobro to je bajka, a kad god je nešto realno kao pa da to nije samo bajka nego je to realno, tako da nekako ne umem baš najbolje da objasnim u čemu je moj problem s tim filmom, ali baš mi je bio jako dugačak i u jednom momentu sam se potpuno ugasio, ali onda na kraju, aj sad da ne pričamo šta je na kraju, ali kraj mi je fenomenalan. Mislim, treba ga pogledati, ne kažem da se kajem, naravno, sjajno je snimljen i Emma Stone fenomenalno glumi, stvarno to nekako... toliko su već ljudi o tome pričali, tolike nagrade dobila da neću ništa novo reći, ali iz nekog razloga, mislim da je problem bio u tome što ti si toliko bila odlepila na taj film, još jedna moja drugarica, da sam možda kad sam tolike hvala... Pa to je to prokletstvo kad čuješ dve osobe koje su odlepile na neki film, ti stvarno očekuješ da će to biti u top 5 filmova u tvom životu, a nije. A dobro, da, ja bukvalno ono kao uopšte mi ne znači... Dobro, ti ne slušaš ili savjetu, ja nju ipak malo poštujem, ali da, možda treba i ja da prestanem. Kako na kraju opet završim ja da najebem? Samo da vas pitam. Zato što si ti nekako, kako bih rekao, ti si promoterka ovog filma u Srbiji, ako mogu tako da kažem. Kod su me platili? Ti si ga faktički dovela u Srbiju. Ti si ga dovela u Srbiju, jes. Ali meni je zanimljiv taj moment feminizma u tom filmu i kako se taj film tretira feministički i... Rekao bih da ima mnogo toga što se tako može karakterisati, ali nekako mi se čini da je ipak se vidi da je rađen iz muškog ugla. Nekako taj moment da ti imaš neku mladu, zgodnu devojku koja po ceo dan hoće samo seks, to mi deluje kao neka muška fantazija.
Da, može da, da se i tako tumači. Mislim, ja ovaj, nisam toliko obraćao pažnju na to kao da li je feministički ili nije. Prosto sam gledao film kao kao ono što sam ga, kako sam ga doživeo dok sam čitao njemu i ovaj, shvatio sam da je to neka kombinacija ono Richarda Bartona i Frankensteina i sa tim sam nekim ono očekivanjima došao u bioskop i to je to, mislim, meni nekako lego mi je film, nisam se opterećivao sad kao to da li mi odgovara ovaj, realnosti ili bajci. Samo sam znao da je potpuno lud film u startu, još od kada je Elisaveta pričala o njemu i ovaj, nisam sad imao neka posebna očekivanja, tako da bio mi je super film. Početak mi je bio onako malo spori, ali on, kad malo uđeš u radnju i kad krene da se dešava sve što se dešava, posle onako baš ovaj, lepo vozi. Bizaran je film i to na nivou... bizarnosti gde se ti pitaš jako često kao je li okay da mi se ovo sviđa, zato što je tako toliko je nenormalan, ali nekako ovaj, onako uopšte nisam imao neke, osim tog početka nije mi bilo nekih praznih hodova, držao me sve vreme i baš mi onako ovaj, kad se završio ostane ti onako neki utisak gde se pitaš kao šta, okay, šta sam upravo gledao ovo, ali nekako dosta sam se smejao tokom filma i izaziva emocije, tako da generalno mi je ono baš za prepoznat. Na šta je meni u ovom filmu jako čudno, ja ne znam da sam ikad video takvu kombinaciju, što ne kažem ni da je dobro ni da je loše, samo mi to bi jedan od utisaka, ovde baš postoje neke vrlo eksplicitne scene seksa, ali sve su komične, ili su skoro sve komične. Nikad tu kombinaciju nisam imao, ti vidiš takav hardcore seks, a svi se smeju jer je to i snimljeno da bi ti bilo smešno. Što je svakako je... hrabro snimiti. Da, meni je to što smo pričali posle filma, meni je onako malo ima film i tu kabaretsku crtu i mislim da je to nekako ovaj, iz te perspektive i snimano ovaj, te scene seksa, tako da često ti imaš te neke momente u filmu gde tako malo, mislim, kabare inače... Da, grotesko je skroz. Groteskan, da. Ovaj, negde da, jeste, ovaj, zanimljiv je spoj i sad to bukvalno da, može verovatno i da te odbije i da ti bude neprijatno, ovaj, ali ne na onaj neki način kad gledaš samo seks, eksplicitnu scenu, pa ti bude neprijatno ovaj, samo po sebi, nego ovde još imaš i taj moment da je to kao nešto komično i sad bukvalno ne znaš kako da se ponašaš prema toj sceni dok je gledaš. Ali nemojte da idete gledate sa roditeljima. Pa dobro, mislim što da ne. Ali komično je. Da. Ne znam, ne, hoću da kažem, stvarno, ne bih da zvučim kao film je loš, daleko toga da je loš, meni je jako drago da sam ga pogledao, ima neke stvarno sjajne neke elemente, samo nekako sam, kao celina mi nešto, bukvalno nisam bio na tim frekvencijama, kao da smo bili u nekom momentu u raskoraku i da sam onako pola sata, sat pokušavao da se vratim i tek sam na kraju uspio da se vratim. E, ma ne, u redu je bre, u nama je problem. Ne, ja, u meni je problem, ja nisam čuo da se nekom ovaj film nije dopao, ja bukvalno gde god da vidim bilo čije komentare po društvenim mrežama, svi su odlepili. I onda mi je malo žao što nekako delo mi kao da propuštam nešto što je svima super. Pogledaj ti ponovo. Da, ja ne mogu ponovo, stvarno. Kod kuće. Ja recimo to radim sa albumima često, gde kao ako je hype oko nekog albuma i ne legnem mi na prvu loptu, vratimo se posle nekog vremena i često se desi da kao ako daš drugu, treću šansu da to legne na neki drugačiji način. Možda ti u tom trenutku samo nisi bio za taj film. Tako da... A da li mislite da će dobiti Emma Stone Oscara? Ja bih volao, stvarno, da. Mislim, ako ga sad ne dobije, ne znam kad će, jer stvarno fenomenalna uloga i mislim, ona je... Ali uloga je pisana za Oscara malo. Suviše... Neću kažem da je lako, ali ona ima toliku slobodu tu da radi šta god hoće, da mi se čini da prosto postoje uloge koje su napisane, da kogod da glumi, on će se razmaše i to će biti pa, čudno. Pa, znaš šta, ja možda bih gledao na taj način, ali pričat ću i ovoj seriji gde ona glumi glavnu ulogu, gde je u ne znam kako je pisana ta uloga za nju, razumeš, ali ona je tu izbriljirala potpuno. Ona žena je dobra glumica, mislim, i pre toga. Da se ogradim, ne kažem da nije dobra glumica, samo mi se čini u startu da je nekako uloga oskarovska. Pa, mislim, stvarno... Pa, ceo film moraš, je potpuno drugačiji. Moraš da budeš stvarno ono van serijski glumac da bi ovu ulogu izneo, jer je stvarno neverovatna uloga, ono, znaš, glumiš... neću sad da spoilujem šta, ali kao jako je specifična ajde, uloga. Ajde, malo se gega i pljune hranu kao wow za Oscara. Jako je specifična uloga ovaj, iz više uglova, tako da mislim,
Ne znam, ne znam, mislim da, da je ono, ako sad, ako treba da dobije Oscara, stvarno za ovo treba da dobije. Ona, da. Ona i lepo peva, ako ste gledali La La Land. Da. Sve najbolje. Da, ja baš navijam, mislim, ja ne bi da pričam o svojim utiscima o filmu, s obzirom na to da sam već pričala onoliko i da sam ispričala sve, ali baš navijam da dobije Oscara, mislim, i zbog svog celokupnog rada koji ima iza sebe, pa i zbog ovoga. Čekaj, ne dobila već Oscara, tako? Za La La Land. Da jeste. Jeste. A, vidiš, nisam znao, ali lepo, zato što lepo peva. Moguće da zato što lepo peva ljudi dobiju Oscar. Aha. Oscar za sporedno lepo pevanje. Da, isto mi je zanimljivo to kao što si rekao kao pisana uloga za Oscara, pošto kao uloge koje je Leonardo DiCaprio dobio u poslednje vreme da bi konačno dobio svog Oscara. Pa ne, slažem se, a meni je, uvek mi je nekako, mnogo mi je njena uloga u ovoj seriji koja će Nena da priča, mnogo mi je nekako zahvalnije, jer meni više me naloži kad neko iz običnijeg lika napravi neko ludilo, nego kad neku startu ima takvu ulogu da treba to da glumi, da ima 4 godine ili da ne znam šta radi. Nekako to mi je, u startu mi se čini da bi svaka glumica tu bila jako zanimljiva, jer je takva uloga jako neobična. To nikad nećemo saznati. Nećemo, slažem se. Nisam sigurna. Da, ja nisam siguran da bi ovo neko drugi mogao da iznese ovako dobro kao ona. Da, i nisam sigurna da kao sad treba da damo neku drugu ulogu da bi ti pokazao, ne znam što, mislim, kao ti ako si dobar glumac. Ne, ja ne kažem da bi neko drugi bio bolje, samo kažem da mi se čini da bi mnogi druge glumice isto bila jako dobre, jer je ova uloga jako neobična. Ono što treba da radi ta glumica je jako čudno i neobično i mislim da bi i mnoge još glumice to iznijela na jedan vrlo zanimljiv način. Da, pa ali dobro, samim tim i ceo film, ono kao neki autorski drugačiji film koji je kandidat za Oscara, mislim, u tom smislu, kao što je bio Lupam i Triangle of Sadness na svoj način čudan i drugačiji, pa je bio u toj trci. Mislim. Ako je film dobar, on će dobiti Oscar. Tako je. To je uvek merilo kvaliteta, to je jedino merilo, znači Oscar i recimo Ninova nagrada za knjigu, znači, to su dva jedina merila. Znači, molim vas da promenimo temu, zato što se jako... Razboljeva se. Ne, čekaj bre, jako se koncentrišam ja ti skaču da temperatura, ne... polako. Izmerit ću. Jako se koncentrišam da ne skaliram, jer pričaš pa čekaj, pa o mom omiljenom filmu... Pa nisi ti glumila, znači, pa ne, ali čekaj. Nema šta što ja nisam glumila. Da se ogradim sad, ali znači... Ali da je ona glumila, ili saveta. Ne, ona bi bila jako ona... Ona bi loša bila, ali recimo... Ja sam baš mislio da u ovoj ulozi ona bi briljirala. Svako, pa čekaj, ideš i gegaš ti pljuneš hranu. Mislim, realno nije teško. Kako možeš tako da pričaš? Znači, ne mogu, stvarno. Ne, ajde, dobro, molim te da promenimo temu, neću da se... Vidiš da te provociraš. Znam, i ne želim da dozvolim da me isprovociraš. A nekad da pljune hranu, ako malo ispada, nekad baš pljune jako. A ko zna koliko su puta oni to snimali, ponavljali. To je ponavljeno milion puta, da. Dok ne uvote dobru pljuču. Dobro. Molim vas, labilno sam danas. Dobro, hoćeš da neko drugi onda preuzme ili ćeš ti tako labilno pričaš? Premijera, bili smo na premijerama. Na dve premijere. Izvoli. Hoćemo da krenemo od prve. Kreni od prve jer ja tu nisam bio, pa ću ja se uključim na ovoj drugoj. Počela si. Počela sam. Znači ovako, gledali smo film Živi i zdravi, reditelja Ivana Marinovića, koji je crnogorska, uzbudljiva crnogorska komedija. Glavna uloga je Tihana Lazović, igra i Goran Bogdan, Mirjana Joković, koju baš dugo nismo gledali na filmu. Ovaj glavni glumac je meni nepoznat. Da, i meni. Goran Bogdan? Goran Bogdan je kum. On je da. Glavni sporedni lik. I znate šta, mene je relaksirao taj film. Ja sam se slatko nasmijela. Ima stvari koje mi se manje ili više sviđaju, ali suštinski mislim da su se dobro dotakli tih ono stereotipa, običaja i shvatanja kako nešto mora i ako tako ne, onda sve propade. I šta mi zapravo, kako mi zapravo ispaštamo zbog svih tih stvari. I super je to, mislim, to se vidi u traileru, pa neću da spoilujem kad Daca Dabović kaže kuma koja vozi mladu, kad kaže ajde bogati otkazivali s olimpijadu da ne otkažemo jednom. A čekajte, za ljudi koji nisu gledali poput mene o čemu ajde se radi. Ajde ti, Viktor, objasni o čemu se radi. Oću. Jer ja sam tu na tankom ledu. Što nisi shvatila? Ne, jesam, nego ne bi da... Previše dobro je shvatila. Spoileri. Da, a okay. Voljela bi da ljudi pogledaju film zato što mislim da je zabavan i da će se nasmejati, ali ne bi sad da im spoilujem sve. Evo ovako, znači zakazano je venčanje u Crnoj Gori, negde na obali. Koje beše mesto, zaboravio sam, neko primorsko mesto? Ja mislim da su blizu Herceg Novog Igala, pošto ona radi u Igalu. Da, zakazano je i sad kao
jedna porodica je građanskija, ajde tako da kažemo, mladina porodica je građanskija, dok je sinovljeva, odnosno mladoženjina, pardon, porodica vrlo hardcore crnogorska. Tradicionalno. I oni praktično organizuju svadbu. Za svoga sina. Za svoga sina i to je... A ima onih podjela koje kao, se osjeća kao Srbin, kao Crnogorac ne, ili su crnogorske porodice? Nigde se ne pominje ni Srbija, ni Crna Gora eksplicitno. Mislim, sve je crnogorsko, kako da kažem. U svakom slučaju mlada se predomišlja bukvalno na dva dana pred svadbe. Da, dva dana pred svadbe. Ili možda čak dan pred, ja ne znam, ali dva baš dana dva dana pred svadbe. Kao preko sutra je svadba, ona kao dođe. I tu sad dolazi do, jeli, konflikta u smislu da kao mladoženja ne može da je ubedi da ipak pristane na venčanje, ali otac od mladoženje koji je baš ono pravi crnogorski brka, i odličan glumac. Odličan glumac. Ne znam kako se zove glumac, ali... Sad ću da naći. I negde sam ga gledao, ali ne mogu ni da se setim to. Eto, toliko smo pripremljeni. I on uspeva da je ubedi da ipak kao pristane na to, pa kao u fazonu, ne kaže se to eksplicitno, ali kao samo ti odradi svadbu, pa posle da, radi što hoćeš. Da, to je jedan deal u suštini, između njih dvoje. Da, da, da. I... Goran Slavić je glavni glumac. Da. On glumi mladoženju. Da. A što ona se premišlja, jer nije sigurna da voli svog budućeg muža? Ona jednostavno ti ima... Ti to saznaš u nekom trenutku. Ima krizu. Filma, šta je u pitanju? Ima krizu... Momčilo Pićurić je... Pićurić je... Otac. Otac od mladoženja, yes, da. Yes. Odličan glumac. Znači, sam izvinim to, on ima tako filmičnu facu. Yes. E tu ekspresiju... Znači, ono je dušu donalo za neke westerne ili da, ne znam. On ima, da, on ima jako malo teksta u stvari. Ma da, ali ti... Ono skoro uopšte. On ima tako dobru, ono, neverbalnu radnju, ne znam kako se to tako kaže. Toliko je jak nekako kad da ti vidiš sav očaj, svu tugu, svu nemoć i autoritet i sve, sve se lomi i on to pokazuje sa toliko malo, ono, sredstava da je meni stvarno svaka čast. Stao sam ovde, samo mlada ima krizu toga da razmišlja čemu sve ovo, da li je moguće da je to, kao da je, kao, da je sad ovo život, da. Jel ovo život, jel ovo sad, ovo će sad bude brak i sad ja ću sad kao nešto da živim kao neka žena, supruga, a majka. A i ne samo to, nego ona se nekako pita, znaš kao, zašto se udajem za ovog čoveka kad on je sad, da ne kažemo šta. I da, dosta dobro tu su napravili kao kako roditelji takvi kakvi su naprave od svoje dece to što jesu. Jer ti imaš Mirjanu Joković kao jednu jaku majčinsku figuru koja sve vreme ono kevće. Ona je mladoženjena majka. Ona je mladina aha, majka. I sve vreme je to prebacivanje krivice, nekako nabijanje te neke tenzije na ćerku. A s druge strane imaš ovog mladoženju koji je, dakle, sin jednog ono namršenog crnogorskog oca i majke koja misli da je njen sin mnogo dobar i neupitno. Znači, prosto nisu oni takvi slučajno i onda... Pa da, dosta nekih stereotipa da, zvuči mi dosta stereotipno, ali je da to... uspešno ubačeno u sve moguće likove. Da, dobro, to u komediji može da lepo da funkcioniše kad imaš taj sukob. I funkcioniše lepo i ima dosta tih momenata svadbarskih gde si ti u fazonu, kad gledaš to, tih običaja naročito i tako toga, si u fazonu nikad nisi skontao čemu služi i zašto se to radi i niko od ljudi koji to rade ne znaju čemu ali služi, ali se radi. Da. I tako, taj deo je napravljen. I tako, to je sad neki život koji znači, samo ide. Znači, film obrađuje nekoliko dana zapravo. Dva, tri dana, jeste. Dva, tri dana. I samo venčanje. Dosta puta smo se nasmejali, barem ja. I ja isto. I kraj je jedino što... Mislim da bi moglo da je bolje da je odrađeno. Ali šta sad? Da, ni meni, ali samo iz prostog razloga što neko ko me možda kao ženu pogodio zato što je tragičniji, eto tako da kažem. Ali kao happy end je, mislim sad sam spojilo. Ali zapravo nije. Ali, ovo su najgori spoileri, znači kraj je tragičan, ali happy end. Okay, da, nemam da. Pojma šta da, hoćete da kažete, nije. Ali dobro. Da, pa eto, nije. Pogledaj. Da, pogledaj. Idite u bioskop dok je još u bioskopima. Da, ja tu imam malo ono, kolizija mi je između ovih nekih stvari koje ti vidiš u filmu i koje se kao preispituju i onoga kako se film završio, da ne spodim sad šta je ono tačno tu u sukubu, ali jednostavno ne ide mi to jedno sa drugim, malo je protivrečno.
Ovaj, i da, kraj jeste malo, mislim da je, da je ono mogao film ranije da se završi, da ima jedan deo koji je potpuno višak, da, da je ono kao neko žvakanje iz ne znam kog razloga. Ove, to su mi neki utisci, generalno da, mislim ima dobrih nekih fora i ono, fino je napisano, samo što i opet ukačio sam ja neke ovaj, prilično nerealne detalje koji jako bitno utiču na, na radnju. Kao da je onako nekako baš, ne znam, nije, kako, nije lenju pisanje, ali nekako je ono smandrljano, eto, mislim, da imaš te neke detalje koji baš onako su bitni za dešavanja, ovaj, banalni su skroz. To mi je onako bilo, ovaj, kad imaš jedan deo... Banalni u smislu humora, da bi to bio humor na prvu loptu ili... Ne, ne humor, nego samo objašnjenje nekog događaja kao zašto se nešto ne dešava je jako banalno i nije realno uopšte. Ovaj, tako da to mi je kao ovaj, malo poremetilo utisak. E pa to je kad sam rekao za Poor Things, kažeš pa to je bajka. Ali ovo nije bajka. Da, ovaj, kao znaš, ovo nije jebiga Frankenstein i Richard Burton, nego kao baš realna priča. A sa malo karikaturom. Jeste, ok, ima karikatura, da, ali često, ovo, često se... Često komediji to malo izmesti da bi bilo smješnije. Ali ovo, ovo se ne odnosi na to. Ovo čak nije taj, recimo, detalj koji je meni nerealan, nije čak ni u službi komedije. Neće kaže da ne bi spojilo. Da, okay. neću herojski se borim, moram da kažem. Da, baš ti Šone, nadmašio si sebe. Opirem se, da, kao, tako da samo je nerealan, a nemaš neko objašnjenje zašto je to tako, samo je, eto, ovaj... A recite mi, pre nego što krenemo o ovom drugom domaćem filmu, da li vi kad idete da gledate domaće filmove, bez obzira sad srpski, crnogorski, šta god, mislim, regionalne, da li imate drugačije standarde nego kada idete da gledate ove neke strane? U smislu kao očekivanja, da li spustiš, podigneš ili nemaš uopšte to, samo ideš i gledaš film? Ja imam, moram priznati, moram da, mislim da sam subjektivnija kada gledam domaće filmove. Imam možda više razumevanja i nekako, posebno kad znamo ljude koji tu glume. Nekako... Ko je s tobom nekad išao na neku premijeru, izvini što te prekidem, ono je stvarno meni bio fenomen. Ti si se bukvalno svakoj osobi javila. Ti znaš sve glumce, glumice, producente, reditelje. Da, to je meni fascinantno. Mi kasnimo, treba prođemo do pulta, uzmemo karti, žurimo. Ona je stala na svaka dva koraka, jer svakog poznaje. Tako da... Ja ne znam da li je ovo kritika ili pohvala. Ne, to ja sam mi je neprijatno. Ne, ali ja sam bio fasciniran, ali hoću da kažem da razumem, jer onda nije lako ako je svaki film koji gledaš, znaš neko ko je na filmu radio, nije lako da ti kažeš ovo je baš loše, ako ja nešto i bude loše. Ja sam više subjektivan iz drugog razloga, a to je što nekako i uz pomoć ovog našeg posla smo uspjeli da upoznamo proces kako se pravi bilo šta. Znači, film, serija, skeč, ono najjednostavnija neka reklama, ne znam ni ja šta, i ti znaš koliko tu ima snalaženja, improvizacije, buđenja, znači jurnjave. To nije uopšte, ja mislim da se negde preko, naročito u Hollywoodu i ne znam nija tim nekim bogatijim zemljama, uopšte ne radi tako i da oni imaju mnogo više lufta. A dobro, njima sigurno jeste mnogo lakše. Pa da. Ja da, slažem zbog se. Zbog toga ovaj, imam drugačije. Da, ja sam bio mnogo više sklon pre 15-20 godina, olako da pogledam neke domaće filme, kažem ja, ove katastrofa. Da, verovatno sad i zbog ovoga ja sam spreman da pružim mnogo veću šansu, da imam drugačije očekivanje, da više cenim ako znam da neki film sniman 2-3 godine, da nisu imali pare, da su volontirali, da su ovo ili ono morali da koriguju u hodu, nekako ne mogu da gledam isto kao neki blockbuster od 200 miliona. Pa meni je samo tu pitanje vremena. Znaš, mislim, ja stvarno ne mogu iz nekog ono, ovaj, poštovanja i takvih stvari da gledam film koji nije dobar, bez obzira što je naš. Ja takav stav imam i prema muzici domaći. Znaš, ne mogu samo zato što se neko iscimo da napravi album, da slušam taj album i da trošim vreme na njega ako nije dobar. Ma ne, jasno. Znaš, ali, to mi je kao, da li ima toliko dobrih stvari, stvarno dobrih stvari koje će da mi se dopadnu i na koje ću radije da potrošim vreme. Ako ne, ja da isto ne gledam mnogo toga, ali ne bih tako olako rekao ja ovo je ne, užas. Ja da, mislim, ja volim kad mi neko stvarno, kad čujem preporuku od ljudi koji ono, znaju o čemu pričaju, koji ono, čije mišljenje cenim, pa mi ukažu me, ovaj film je stvarno dobar, pogleda i, znaš, to mi znači kao na tom nivou da bukvalno ne trošim vreme na nešto što će, ono, da me razočara.
Tako da se vodim uglavnom kad je domaća produkcija tim preporukama i to je ono kao nekako... Meni, to smo pričali više puta u domaćim filmovima i serijama, ono što mi najviše smeta i to je često prisutno su dijalozi i kako su napisani i kako su odglumljeni. Često kad vidim delić nekog recitovanja, kad vidim neke nepotrebno dugačke rečenice, kad čujem ono savršenu dikciju, kad se neko svađa, svaka se reč razume, naš, tako niko ne priča i to je recimo ako možemo pređemo na ovaj narodni film Sunce mamino, gde smo takođe bili na premijeri, doduše tad si ti nedostajao, prvi put sam nedostajao, ja sam stvarno oduševljen filmom. Ja otišao sam na film, nisam imao nikakve očekivanja, što više ja sam mislio da to neka komedija i ja kao ajde pogledam neku domaću komediju, dugo nisam gledao. Film nije komedija, mislim, ima nekih smešnih situacija u filmu, ali ono što mi je prvo upalo u oči je toliko su svi dijalozi savršeno realni, toliko su nekako verodostojni da klinci koji pričaju, koji se dogovaraju, koji se svađaju, tako, te rečenice izgovaraju, način na koji izgovaraju, bukvalno mi nije zaškripela jedna sekunda u filmu i to je zaista prva sjajna stvar koju ja moram da skrenem pažnju, da film režirao ga je i napisao je Kosta Đorđević, ja nisam gledao neke njegove prethodne filmove, ti beše jesi? Da, mislim, on je radio Skidanje pre toga i mislim, solidan je to film, to me mislim možda bio i debi, ali sličan je, mislim, nekako ima neku nit, naravno, vidi se da je njegov rad, ali ovaj mi je daleko, daleko ozbiljniji i nekako draži. Da, da, dakle, film govori o tome, u pitanju je jedna ovako priča o tinejdžerskoj ljubavi zapravo, ako može se kaže ukratko. Jako jednostavna. Da, da, jako jednostavna priča, dešava se tokom nekoliko dana, isto neka tri dana recimo, i ti mladi glumci, ja sam stvarno prvi put neki od njih gledao, Pavle Čemerikić, stvarno fenomenalni, on je u skoro svakoj sceni se on pojavlja, mislim, ne znam da li uopšte ima neka scena bez njega i on je to toliko dobro izneo. Meni se posebno sviđa što je tako izbegao svaki moment šmire koji je mogao da ima zarad tog nekog komičnog efekta, jer postoji dosta situacija koje su same po sebi smešne, ali on je to tako nekako svedeno napravio lik, a pun je, svaki kadar je njegov, ali i u trenucima kada je mogao da odšmira da bi to bilo još smešnije, nije to uradio. I meni se to toliko svidelo da ne mogu da vam... Pa da, ja nisam ga ni znao, mislim, nisam ni kapirao da će biti neka komedija, jer ja sam pogledao trailer pre, baš možda kad smo išli da gledamo ovaj Živi i zdravi, pa je išao trailer za ovaj film, nekako iz trailera skapiraš da nije komedija u pitanju. Nije baš toliko smešan trailer, da. Da, da. Da, da, da. I onda sam imao već kao u glavi, znam šta će biti. Da, priča je tome da njegova majka je Branka Katić i film počinje tako što je njegova baka, njena majka preminula i njegova majka sa svojom majkom dugo nije pričala i oni dolaze u njen stan da raskrče stvari, da vide šta će s njim, hoće da ga prodaju i mi shvatamo već u prvim scenama da Branka Katić ne želi da sahrani svoju majku jer nisu pričale. I on je onako dosta malo zbunjen, malo ravnodušan, ali on shvati da tu postoji jedna devojka koja raskida sa svojim tipom i on s njom nešto malo priča, onako na silu spomene umrla mi je baka i on vidi u njoj da je ta informacija nju jako pogodila. I on me ga pita, ja pa kad je sahrana, voljela bi da dođem. I on shvati da tu ima neku šansu, da on mora da organizuje tu sahranu. Ako se sahrana desi, možda nešto bude. Možda nešto bude. I onda on kreće da, i sad ovo zvuči jako komično sve, ali zaista film nije komedija. U osnovi je jako topla tinejdžerska drama sa nekim primesama humora, ali da, onda on kreće na svoju ruku da pokušava sam da organizuje sahranu. Koje godište, Pavle? Mislim da je 99. to su svi oni. Na primer 99. da. Ne znam da li je Denis Murić... Mislim da su svi oni nešto 99. to sam pogledao ili tu negde možda. Meni je fascinantno kako ni u jednom trenutku, iako kao ok, oni su stariji, nisu tinejdžeri, ali ti nekako, ok, imaju malo i baby face. A mislim da je film sniman pre 2-3 godine. Mislim da oni jesu bili mlađi kad su ga snimali. Da, da, da. Ali opet su kao sa faksa. Ali opet glume neko ko ima možda 16-17 godina. Pa me je delo dovoljno neko leto između 3. i 4. srednje, da je taj neki. Oni spomenju da se kreće u školu uskoro, znači nisu maturanti, ali tu su neki. Super su mi preneli tu neku energiju, to sam vam rekao i posle snimanja. Meni je Pavle i preneo tu neku anksioznost.
i tu neku kao kad si pun tih hormona, a nemaš pojma da si pun hormona i bukvalno si ona kao hodajuća vreća spermatozoida. Ali je pritom njegov lik jako romantičan, on zapravo neće da zlopotrebi to, on zapravo hoće, kako on kaže, ono, hoću da je volim, hoću, brate. Da, to je ta scena iz trailera, da hoću da je volim, kao neću da se povatam s njom, nego hoću nešto više. Ali to, taj način na koji se kreće, pa ta neka šljampavost, pa to je da, bukvalno... Pa ono s kosicom, pa ne zna gde, pa... Dajte neke tikove kad namešta majicu. Sve vrijeme namešta, pa vuče. Malo, dosta puta mi je tokom filma bilo neprijatno. A meni je, ti kad si mi rekao, ti si baš bio skucen kad te to podsjetilo, ja sam pomislio, pa ali on fizički, ja tebe mogu da zamislim da si fizički tako delovo kad si imao 16 godina. Ne znam, tako nadam, plavkast, mršav. Nadam se da nisam onako delovo. Jesi ti muvo ribe na sahranu? Ne, nisam. Ali... Da, i da pohvalimo stvarno... Ali sam bio baš ono glup, tako da... Da pohvalimo kadrove, fotografiju, ono je toliko predivno, ono je snimano u centru Beograda pod nekim takvim štek lokacijama, nekim krovovima, nekim skrivenim dvorištima za koje nisam, mislim, u životu nismo nisam znali. U životu znao, to je tu negde oko Beograđanki, vidiš. Bojana Andrić je direktorka fotografije, ovim putem je pozivam i kažemo Boku, pokidala si stvarno i ja ne da nisam znala, nego pritom to je potpuno neki novi vibe i onda uvek mi je smešao sad to kad kažu, kad pogledaju neki film i onda kažu krovovi su poseban dodatni lik kao u filmu, ali stvarno kao je... Ne, ovde jesu, bukvalno, ja sam gledao kao došlo mi da pitam nekog iz filma je gde ovaj teren za basket u centru grada, ja ne znam za njega. Gde su one bučice? Ono, da, ono sam se ja pitao gde. Hoću mene neko da vodi na bučice da blejimo. Bučice? Pa ka, ne znam kako drugačije. Kao neka, da, krov, kao neka kupola koja ima te neke prozore. Stručni izraz, arhitektonske bučice. Arhitektonske bučice. I... A ja izvoli, izvini. Ja samo bih volao da pohvalim i ostale glumce, pošto kad smo kod anksioznosti, Denis Murić je moj brat pokidao, znači... Njegova uloga jeste komedija. Jeste. No, on je baš comic relief i razvalio ulogu, stvarno. Ne, stvarno je toliko, mislim, toliko jednostavno, nekako je tako prirodno... Da, on je neki neurotični klinac koji... Je ima panične napade. Panične napade koji guta lekove. Da, ima, on je ono klasičan jedan hipohondar koji tu guta što, mislim, to, guta što stigne od lekova za smirenje i sve vreme mislim se plaši. Mislim da su ono antidepresivi, a? Salol je za smirenje, a okay. Mislim da kombinuje i antidepresive. I dobre. Mislim, isto tako i dodatak, mislim, Alisa Radaković je, igra glavnu žensku ulogu pored Branke Katić, u nju se Pavle zaljubje. I super mi je i Pavle Mensur koji ima isto malu ulogu, ali tako je oslikao onog gada iz kao kraja sa onom košuljicom. Nije toliki ni gad, nego je samo tu batica. Ali onaj kratak šorčić. Lokalni frajer onako alfa. Kratak šorčić, to je isto. I veliki pozdrav za Pavla Mensura, on mi posle filma rekao da je naš veliki fan, tako da ovom prilikom i njega da pozdravimo stvarno i svakamu čast. Da, nije mu toliko velika uloga u filmu, pojavljuje se u nekoliko scena, ali vrlo zapažen. Zapažena, da, da. Jeste, ali kako ti rekao, kaže, pita ga Marko, brate, gde glumiš još da te kao pogledam? On, brate, pa ne znam, ono, ako si možda pogleda usekovanje, rekli su mi da ste pričali u tom filmu, a kaže Marko, jesmo, pričali smo to u podcastu, kao slučajno da nismo, tako da ne, ima. Ne, rekao sam da si ti pričali, ja nisam gledao usekovanje, ali sam, mislim, video pre neki dan da ga ima na YouTube-u, ako nisam nešto istripao, tako da ću pogledati. I da, još jedna stvar, kad pričamo o filmu, ne možemo da zaobiđemo muziku, to jest tu naslovnu numeru, Nipple People, s kim su beše radili u saradnji sa Filip neki... Filip Mitrović. Da, Nipple People i Filip Mitrović, Ti i ja se zove pesma. Ja stvarno ne znam da ne zvučim kao sad, ne znam, da imam neke krupne reči, ali ja ne znam da li sam gledao nekad, neki domaći film da je toliko neka pesma savršeno integrisana u film, da toliko te raznese. Ona se čuje na početku filma, čuje se na kraju i, ima još, nekih se i još u nekim delovima samo nijotkuda se pusti instrumental od par sekundi koji te naježi u tom trenutku, jer toliko legne na neku jesi scenu. Jesi ti gledao seriju Jutro će promeniti sve? Gledao sam nekoliko epizoda. Zato što me par puta, mislim, tu nisu tinejdžeri, tu su ono kao... odrasli ljudi. 30 something, otprilike, ljudi, ovaj, ali isto ima tog vajba i sa muzikom, i sa dijalozima. I sa ambijentom, rekao bih. Ali ovdje, ali to su bile postojeće pesme koje su oni umetnuli u film, a ovdje su radili pesme, ovi tekst jasno, pesme, jasno. Ti spomenju to, krovove, prozore, dakle i u samom tekstu pesme, oni spomenju neke motive iz filma. Nego si me podsjetio samo kad si rekao da dijalozi nisu izveštačeni i tako to, meni je Jutro najbolji primer neizveštačenih dijaloga. Dobro, da, ono je baš preslikano. Da, ja sam baš pitao posle čemu je fora i onda mi baš Mensur rekao da su njih trojica stvarno najbolji ortaci, da je to sigurno pomoglo da se oni dodatno poznaju i da su možda i oni nešto malo prilagodili sebi. Ne, oni jesu klasici, ali mislim da
gledala sam filmove ili serije sa ljudima koji su glasići, pa ne farcera to tako dobro. Tako da mislim da ima i do toga da kako rejter radi s njima, kako je pisan scenarij. Ne može sad ni glumac sve da izvuče ako je ono što je napisano prosto neprirodno. Meni je kod filma toliko lepo što je tako jedan nepreticiozan film, toliko jedna obična priča. Svako može se pronađe jedna tinejdžerska ljubav, taj osjećaj i par dana su preneli bez nekih sad krupnih nekih ambicija, to bude ne znam šta time da poruča još. Nekako vidiš da su hvatili jednu običnu životnu temu i toliko su je savršeno prikazali. Ja sam zaista, nisam imao neke očekivanja, nisam dugo ni gledao neke domaće filmove i tako da sam stvarno... Marko Dušen, ko ne da se stvarno... Ja sam izašao iz bioskopa, ljudi, jel sam ja istripao ovaj film toliko dobar? Ovo je njegov Poor Things. I baš sam rekao, Viktor, rekao, brate, meni je film prije od 10 puta više nego Poor Things. Bukvalno smo gledali na istom mestu, par dana je bilo razmaka, ja sam izašao onako neozaren, film je i setan, znači nije sad film samo da, nije neki samo feel good film, ali ja sam recimo i ovu pesmu, ja sam dan nakon filma jedno 15 puta pustio tu pesmu, a ja nisam taj lik. Ja nikad pesmu ne slušam više od 4-5 puta dnevno. Ja sam ovu pesmu ti i ja slušao juče, ja bukvalno mislim 15 puta. Nešto su uboli. Da, tako da čak ako niste gledali film i tu pesmu pustite, ono vrlo funkcioniše i van filma, a kad ste gledali film, tek će vas onda vratiti u neke kadrove. A meni je, na primjer, jako zanimljivo i odnos to majka-sin, odnosno majke i sinovi, i taj neki usputni komentar koji njih dvojica, koji Denis Murić i Pavle Čemerikić imaju u sobi kada pričaju o svojim majkama. I ako se nije toliko, mislim, dotakla se naravno i te teme zato što je krupna i uzročno-posledična, ali kao centralna tema je ta, on juri ribu i pokušava da organizuje sahranu da bi nju smuva. Međutim, bukvalno bi bilo toliko zato što toliko ima bitnih stvari tu da se napravi ono i spin-off od ovog filma gde samo kao pratimo Branku Katić kako je došla do toga da bude takva majka, jer ona, mislim, niko se ne postaje tako, nego nekako dođeš, šta je sve dovelo do toga. Da, i onako njemu u 2-3 navrata kaže ti si isti otac. Jeste, da, i to isto, mislim, to prebacivanje. Jeste, to se provlači u oba ova filma o kojima smo pričali, i u Živi i zdravi i u Sunce mamino, znači taj odnos majka, dete i koje prebacivanje tu se dešava da bi onda deca bila to što jesu. Svaka čast, stvarno. Svaka čast, da, velika preporuka, gledajte ga u bioskopu, zaista jako je vizualno film, lep, i to je, tako se nekako ti kadrovi su svaki, tako je lep i tako je snimano po nekom sunčanom danu, i to sam baš pitao na kojoj foru su oni uspeli da film snimaju mjesec dana, da je svaki dan takav identičan. Da. To su bile te neke moje dileme nakon filma kad sam i tebe pitao kako to funkcioniše, ako ti zakažeš snimanje, da, sutra bude kiša. Tako se meni sviđa kad su zombi po sunčanom vremenu. Jeste. Znači to. Ja mogu samo ja da završavamo s filmovima. Ja bih samo spomenuo Fest, ali ajde pre toga ti pa reći. Hoću, da, i ja. Kad smo kod nepretencioznih filmova sa predivnim dijaloškim scenama, znači pričala sam o filmu Moj jutarnji smeh reditelja Marka Đorđevića. Marko ima novu premijeru na Festu 1. marta. Film se zove Za danas toliko. Sada ću se jako koncentrisati da ništa apsolutno ne kažem. A gledala si već? Jesam, zato što smo trebali nešto zajedno da tu... A nas nisi vodila? Dao mi čovek, bre. Nisam Dragan. Dragan? Nije mi dao Dragan, dao mi Marko. Rekao, pogledaj, nemoj nikom da kaže. Organizuješ projekciju kod tebe. Slušajte me, projekcija će biti organizovana 1. marta, da kupite karte. Mi? Dobar nabor. Ja očekujem da se akreditujemo za Fest. Mogu samo da kažem, znači zašto mislim da je film... Prvo, toliko sam srećna da postoje ljudi koji imaju hrabrosti da prave nešto toliko drugačije. Znači, ovaj film je isto drugačiji u odnosu na filmove kakve smo navikli. Znači, radnja nije ono neka, nešto što ti odmah u startu ukačeš, sve vreme gledaš jedan život i neke ljude, i upravo, i lepota tog filma je upravo u tim razgovorima koji su toliko pročišćeni, neizveštačeni, razvalite na kraju, a tako lagano, nepretenciozno, sa nekim sitnim igraju. Ali ima neki zaplet ili tako pratim? Ne želim ništa da objašnjam. Neću ništa da pričam. Znaš koliko ljudi mi je reklo da jedva čeka da vidi taj film na osnovu, baš bukvalno na ove dve premijere što smo bili, pa posle ovo druženje što smo imali, bukvalno svi pričaju. Kako se zove film? Nisam čuo. Za danas toliko. Užasno je dirljiv film. Igraju Filip Đurić, Ivana Vuković, Nikola Rakočević, Goran Bogdan i, izvinjam se ako sam nekog zaboravila, sad sam se već uzbudila, ali pokušavam da ne kažem ništa o filmu, a da kažem da je mnogo drag i da je toliko pun ljubavi i neke
životnosti, ne znam kako to da objasnim, jedan jednostavan život nekih ljudi sada tu koji su prijatelji, porodica i koji se čuvaju. A je li ima negde da se pogleda ovaj moj utrnji smeh? Ima je na YouTube-u, ja kad sam to izgovorila u popkastu, piše mi Marko posle toga, bebo, gde si našla taj film na YouTube-u, to ne sme kao. A, to je piraterija, ok, dakle, dobro. Tako da možda imamo jutarnji smeh, ako niste to pogledali, zaista od sveg srca vam preporučujem da taj film pogledate, to je jedan od mojih dražih domaćih filmova i on, Marko je jedan onako ozbiljan, ozbiljan reditelj koji pravi vrlo autentične svoje filmove i čak i ako nešto, čak i ako se sa nekim stvarima nisam složila, ako pričamo sad filmu, pa mi nešto možda nije najbolje rešenje i tako dalje, toliko poštujem tu njegovu crtu da ide do kraja sa onim što je on zamislio, jer je hrabar u tome. Baš ga briga što ti misliš konkretno. Apsolutno. I stvarno mu svaka čast u tome, zato što nije ono mainstream. Mislim, nije sad kao da je mainstream nešto loše, daleko od toga, nego stvarno treba imati hrabrosti da probaš da napraviš nešto drugačije i da ideš do kraja u tome. A on to stvarno radi evo i sa drugim filmom za redom, tako da svaka čast i za njega i za cijelu ekipu. 1. mart, za danas toliko, gledajte na festu. Jeste, kad smo kod festa, fest je od 23. februara do 5. marta, ja sam gledao naš sledeći popkast izlazi, ja mislim, dan nakon što se završi fest, bit će možda tih dana onaj fest na bis, tako da je ovo prilika da malo spomenemo šta će biti na festu. Izašao je program pre 2 ili 3 dana i drago mi je što vidim da će biti na festu nekih filmova o kojima smo pričali u ovom podcastu, tako da samo podsjetimo da ja mislim da čak na otvaranju festa, ako sam dobro video, bit će film Holdovers, o kojem smo pričali Viktor i ja pre nekih mjesec dana, koji je preveden kao, nećeš pogoditi Viktor nikad kako je preveden. Ostaci neki. Bartonova akademija. Ma daj. Bartonova akademija, dakle film Aleksandra Payna sa Polom Djamantijem, sjajan, jedan divan film, jedan od, po mom mišljenju, jedan od boljih filmova u posljednjih godinu dana, tako da iskoristite priliku da ga pogledate. Također film o kom sam ja pričao pre 2 ili 3 podcasta, Anatomija pada, Anatomy of the Fall. A si ti sad izlisto sve filmove o kojima si ti pričao koji su na festu? Pa da podsjetim ljude, jer pričali smo o nekim filmovima koji su mogli da se samo nelegalno pogledaju, sada mogu da se lepo odu, samo da, neću da pričam o filmovima o detaljima, ali evo, Anatomija pada, pogledajte ga. Ja se sjećam toga, baš je zvučalo dobro. To ću da jeste, gledam, da. Od filmova koje sam ja pogledao ilegalno, koji, da će biti na fest, ovi Falling Leaves, novi film Akija Kaurismakija, finski reditelj, koji, svi su ga jako nahvalili da mu to izgleda jedan od najboljih filmova po mišljenju mnogih koji ga više prate. Ja nisam toliko oduševljen njegovim filmovima, ja sam ga pogledao, dobar je, ali meni u tome nešto malo fali, ali ako ga volite, obratite pažnju. A ja bih samo skrenuo pažnju na dva filma koje nisam gledao, a baš jedva čekam da ih pogledam. Prvi je koji želim da pogledam, Zona interesa. To i ja čekam da... Taj film ovaj, jako dobro deluje na osnovu... Zvuči ovaj jako dobro, jako čudno, jako teško. Glumi Sandra Huller ili Sandra Hüller, ne znam kako se čita, nemačka glumica, ona glumi u Anatomiji pada, glavnu ovu majku. I meni nevjerovatno da je ona za godinu dana glumila u neka dva očigledno remek dela. Jedan sam pogledao, ovaj drugi još uvek nisam, ali vidim po komentarima da je ovo drugo možda još bolji film. A film govori o tome da tokom Drugog svjetskog rata ona je žena, njen muž je jedan od upravnika Auschwitza i oni žive pored Auschwitza i prave neku predivnu baštu i predivnu kuću i žele tu da imaju neki idiličan život i gaje razna voće i povrće tu, a 100 metara, ona pored toga je Auschwitz. Rudolfa Hessa, zapravo. A baš njegova žena, da. Da, njegova žena je jako visoko pozicionirani ovaj, službenik Rajha, tako da, ovaj, da, mislim, to je nekako, ja mislim da je to malo onako ovaj, film u fazonu Hane Arendt, ono banalno zla, kad ti zapravo vidiš iz perspektive njihovog svakodnevnog života. Da, kako, to nisu čudovišta, kako kad kažeš čudovište, nego... To su neki obični ljudi, da, koji su verovatno to što rade doživljavaju ili kao svakodnevni posao i ovaj, tako da... Da, ali gledao sam trailer, da, oni prilike Sad je paradajz, a tu je pored logor gde hiljada ljudi dnevno ubijaju. Da, trailer je potpuno, da, kad pogledaš samo trailer, naježiš se, ono, tako da baš očekujem i ja dosta. Jeste, i zaista, ona je fenomenalna glumica, jedva čekam da vidim kakva je u ovoj ulozi i takođe bih pogledao film Čudovište, to je japanski reditelj Hirokazu Koreada, koji je radio par godina sjajan film Shoplifters, koji je bio, mislim, isto na festu ili na festivalu autorskog filma, tako da vidim da je on dobio neke sjajne ocjene. Njega i možda nađete čak i na netu i dalje, ali mislim da kada znamo da će biti na festu, da je bolje da sačekamo još 10-15 dana i da ga pogledamo ko ljudi. Da, je bolje da sačekamo fest jer ćemo dobiti akreditacije.
Pa jeste. Nismo se prijavili za njih. Ja lobiram. Prijavljujemo se ovim putem feste, feste, četiri akredit, pet akreditacija. Ja šaljem svima koje znam, znači ako me poznajete, dobili ste inbox od mene, nemate veze s festom, izvinite, ali ja jurim na sve strane. E, a samo sam htjela da, kad smo već na temi festa, da skinem pažnje na jedan film koji nisam gledala, ali za koji sam čula. Hrvatski je film u pitanju, zove se Samo kad se smijem. Tihana Lazović, koja igra glavnu ulogu u filmu Živi i zdravi, igra u ovom filmu. Mislim da je film po istinitom događaju. U pitanju je neki mladi bračni par koji kao navodno ima savršen život, međutim u pitanju je nasilje u porodici i bio je na raznim festivalima, pokupio je silne neke nagrade, bit će sad na festu i to je jedan od ono, a mislim nisam pogledala ceo program, ali sam ovo videla da će sigurno biti i eto ako vas zanima pogledajte, mislim da ne može domaš. Ja se toliko radujem festu, toliko to volim taj moment kada gledam program i pravim raspored i onda tako ambiciozno uvek isplaniram da pogledam 8-9 filmova i na kraju pogledam 3-4, ali nema veze. Koji ti je rekord? Ma ne znam, pa možda kad sam bio student, ono, kad sam premno godinu, da, kad sam imao više vremena, ne dobro, znam tačno. Dobro, ali treba postaviti visoko ciljeve. Nisam nikad gledao više od 2 filma po danu, moram da kažem, nekako... Pa kako i da gledaš, pa ne možeš. Ja sam gledao po 4 filma. 3 filma dnevno sam uspevao, ali posle toga bukvalno izlaziš kao Dr. Jekyll, Mr. Hyde. Kao Sarajeva nekog. Ja stvarno, ja sam isto vrlo ambiciozno, ono, uzimala programe sa flomasterima, crtala gdje šta kako, međutim kad onda na sad sav taj program dodaš i život i obaveze i ne znam, možda nekada... Pa dobro, život je okej da malo se pauzira tih par dana. Kako ne bre, pa ja... Ja jako volim kad i festival autorskog filma i fest, jako volim te projekcije u 10-11 prepodne. Ti si bolestan čovjek, ja sam ti rekla. Ne, to super, meni je to sjajno. Koji idu 10-11 u bioskop? Meni je to fenomenalno. Odem posle doručka, izađem ono podne, znači dan nije... Samo ljudi koji nemaju posao. A već si toliko toga obavio. A već si obavio, tako što je važno u životu, jeste. Koju knjigu si pročitao, te pitam? Pričat ćemo prvo o serijama. Aha, ne, pitan te koju si knjigu. E, Tanke ovog puta, nije neka demonstracija. Tačno sam tela da vidim, da li će da završi knjigu koju je pominjao. Nije, to je malo obimnija knjiga, ne može. Jeste, jeste. Jel prelazimo sad na serija? Ajmo na serije. Pa možemo na serije. Ajde. Hoćeš ti, Nenad, pošto si spomenuo seriju gde glumi... Mogu, da, pa to je serija, pomenuli smo je pre par podcasta, pa sam ja ostavio da se to malo nakupi, ali se nakupilo samo 5 epizoda i još uvek nisu pustili ostatak. Ima 10 epizoda i serija se zove The Curse. Pet epizoda je do sad prikazano i tu glumi Emma Stone između ostalih i Nathan Fielder. Njega smo isto pominjali ranije. Čudak. Čudak, da, on je čudak radio... Čudak je, da, eufemizam zapravo. Da, radio je Rehearsal koji smo ovde pominjali i to je serija o njih dvoje koji su bračni par i jedan producent, njega glumi čovjek koji se zove Benny Safdie, koji je onako, i on je pisao između ostalog sa Fielderom. Oni glume bračni par koji snima neki TV show, i taj TV show je zapravo osmišljen tako da ljudi obični se naseljavaju u nekom, kako bih rekao, predgrađu američkom u nekom manjem mestu, u neke energetski efikasne kuće koje je ona osmislila, jer njeni roditelji su isto nešto u arhitekturi i toj priči, i ti sad imaš ograničen broj tih kuća, to je sve nešto samoodrživo, ludilo, neko totalno su u toj priči kao njih dvoje. Ali deluju u startu da su, ja sam gledao 2 epizode, deluju da su prevaranti ili se to do kraja ne razjasni, da li, koliko su prevaranti? Dobijaš ti hintove, mislim, nisu oni čak toliko ni, ne bih mogao da kažem da su prevaranti, koliko ni oni baš ne veruju u taj bullshit koji prodaju, nego samo pričaju da bi prodali te kuće. Meni je sjajno kako je prikazan taj... ta potreba koja je često i u Americi prisutna, pogotovo u javnosti, da se prikaže kao uspešan i srećan bračni par, koliko se mi trude da su nasmeni, da se vole, da se uhvate za ruku pred kamerama, kao pucaju po šavovima vrlo često. To jako mnogo potenciraju, da, i sad oni pokušavaju to da prodaju, a zapravo kao kanal za prodaju je ta TV emisija koju oni snimaju i treba da snime i da prodaju nekoj velikoj televizijskoj kući.
gde oni predstavljaju, to je zapravo osmišljeno kao reality show, zapravo ta njihova emisija, samo nešto nalik ono Tamara u akciji, samo je malo drugačija koncepcija, gde će ovi neki ljudi budu useljeni u te kuće i ne znam na osnovu čega će da budu izabrani, zato što je ograničen broj tih objekata. I to je sve onako kao na papiru kad vidiš tu radnju, zanimljivo je, ali kad gledaš seriju, ja nekako izgleda da imam problem s ovim Fielderom, zato što on konstantno potencira to da pravi neke neprijatne scene, i neprijatne delove priče. I dugačke neprijatne scene. Tako je, i njegova gluma je neprijatna bez razloga. Mislim, to je meni problem u cijeloj priči. Što ja kako sam shvatio da je on neprijatan lik. Da, insistira na tome, čak i tamo gde nema nikakve potrebe. Mogu je malo da skrati, malo da bude na momente manje neprijatno, prijatelj i dalje bi bio lik kakav je zamislio. Tako, nego ja malo... nisam siguran, hoću da kažem, nisam siguran da on glumi. Nisam ni ja, kad gledam u ovoj ulozi... Ako glumi, vrhunski glumac je stvarno deluje kao autentičan poluludak. Da, on baš deluje kao u ovoj ulozi tako malo čudak, bukvalno čudak, mislim, ako možda glumi samo sebe, možda inače takav. I baš ono voli da napravite neke scene koje su neprijatne, ali to je meni baš onako ta neka smetnja kad pretera u tome, a baš voli da pretera odbijate, u tome. Da. Jer ovde kao, znaš, u jednom trenutku ubaci neke priče sa mislim, serija se zove The Curse, sa nekom kletvom nekoga kao prokleo i tako to, pa kao ubaci tu neki taj moment koji ne znam da li će da se još razrađuje kroz seriju, zato što su oni tu bacili neke indijance, kao priču sa nekim indijancima, svašta je nešto tu ima dobar onaj moment kada onu neku konceptualnu umetnicu koja je prilike neka indijanska verzija Marine Abramović, kada nju pokušavaju da ubede da svoje neka dela prodaju s te kuće, pa sad ona je potpuno na svoj način istripovana, gde zanimljivo kako daju svoj neki osvrt na savremenu umetnost, na to koliko tu realno ima bullshita, a koliko svi treba da se tu prave da sve kapiraju. I mislim, meni je recimo njen lik tu fenomenalni, i to je stvarno dobar, da. Tu mi je recimo, neću kažem bolje glumice nego Poor Things, Nebo i zemlje su, ali nekako ta uloga je mnogo običnija, a tu je baš pokazala koliko ona na osnovu jednog pogleda, jednog pokreta, koliko toga može da kaže. Jeste, tu da, Emma stvarno ima mnogo pasivne agresije u ovoj seriji, gde ti kroz tu pasivnu agresiju vidiš zapravo ovo što Marko kaže, da nisu oni prevaranti, ali vidiš da taj brak koji je tako pred kamerama, kad su uključe kamere ili kad su ljudi tu, taj brak je savršen, oni su... Podržavaju se, supportive su, ono što kažu Amerikanci, baš se vole i sve to. A kad nisu kamere ili drugi ljudi tu, ti zapravo vidiš kakav je taj brak, da tu postoji mnogo netrpeljivosti, postoji ono, dosta nekih problema. Pa ko će da trpi ovog čudaka? Da, čak i u nekim situacijama kad su sa drugim ljudima, to ponekad ispliva na površinu, jer kao ona ne može da iskulira neku njegovu, ili zapravo ni on ne može da iskulira neke njene odluke ili neke njene izjave. Tako da, ja ne znam šta da mislim o ovoj seriji, kao preporučio bih je da pogledaju ljudi, možda će da im prija generalno, možda neće da imaju problem sa ovim Fielderom. Ja nekako sve vreme imam tu neku nelogodu da gledam seriju, ali ne onu nelogodu kao koja je u službi, ne znam, poboljšanja celog doživljaja, nego nekako ne vidim svrhu tog efekta koji on pravi kod mene. Samo je tako, znaš, kao da pravi čudnu seriju da bi ona bila čudna, eto. Mm-hmm. To mi je ono čudno malo problem. Čudno radi čudno. Pa to kao, samo da bi bilo drugačije, eto. Da, ja se slažem, nekako meni je super je zamisli, delo je da baš dobra ideja i stvarno su njih dvoje jako dobri glumci, i taj njihov producent je sjajan, svi su super glumci i zanimljivi su im likovi i ti odnosi, sve je to jako dobro postavljeno, ali kao, ja sam se izgubio negde na trećoj epizodi, shvatio sam da su mi nekako predugačke epizode, da bi to za moj ukus trebalo se malo sabije, da malkici ima još nečega, nekako žvaću neku scenu 10 minuta koja je kao neprijatna i ti shvataš da je neprijatno, ti više nije nekako zabavno, isforsirano mi delovalo. Da, traje
traje epizoda nekih 55-60 minuta otprilike i da, mislim, to je stvarno onako, trebalo bi, mislim da bi 40 minuta bio neki optimum. Pa znaš šta, ima ljudi koji vole neprijatnosti, možda je ovo ne, preporuka ovoliko, za njih. Ja isto da, ako neko baš voli ono ekstremno ove neprijatne stvari, to je kao može da uzme da gleda. Ali sporo ide nekako, ti vidiš sad neku situaciju koja će biti neprijatno komična, ali ti vidiš da oni pokušavaju da ti integralno prenesu taj razgovor i to traje 3 minuta, 5 minuta, 7 minuta, sad ti i ima u tome nekog humora, ne kažem da nema, ali nekako sam već u nekom momentu pomislio pa dobro, ovo bi i da je kraće 2 minuta i dalje bi bilo smešno. Ja, tako je, jako i umem da se dobro fokusiram kad skontam kako je serija i kao kad skontam tempo serije ili filma, ja se fokusiram i gledam, kao nemam problem sa tim da mi nešto... Ti si gledao stjuardesu koja šeta po avionu sad i po... Da, nemam problem da mi popusti pažnja, ali ovde ja sam u jednom trenutku svesno prestanem da gledam scenu zato što si me smorio. Kao, apsolutno, ova... Koliko se naljutio! Ova 4 minuta ti nisu... Ali zato što imaš najbolju glumicu na svetu, možda i njega koja sjajna, imaš sve predispozicije da bude remek delo i kao da su nepotrebno hteli da budu previše istripovani. Da. Pa dobro, pustite da, pritom, ljude da budu istripovani. I pritom, da, ubacivanje tih nekih baš... ono sa ciljem da još bude kao istripovanija i čudnija serija nego što jeste, kao sad ubacuješ, ne znam, i Suever je neko još neki tako detalja koji kao vidjet ćemo da li piju vodu do kraja, šta će se dešava. Ja sam čitao neke komentare, pošto ima 10 epizoda, da, na Sky Show Time ima samo prvih 5, vidio sam komentare da je posljednja epizoda katastrofa, da je baš loše završeno, ne znam šta se dešava, ali me to nije ohrabrilo. Da, ja čekam, ja pošto sam počeo da gledam, mislim, ja sam ono završio Walking Dead, završit ću i ovo. Da, da, to je da. Neće da me slome. Ali, eto, ja samo imam taj problem što kao ne vidim da on baš, mislim, kapiram šta je njemu kao neki cilj, da se to razlikuje, ali ja njega samo sad percipiram kao nekog čudaka i kao, ok, ako hoću da gledam, ako je hteo da se brendira tako, ok. Ali često ta njegova čudnost je isforsirana, nema previše smisla i negde već me malo kod njega smara i to što previše ide na dekonstrukciju televizije, ne znam koliko to realno zanima prosečnog gledalca. Znaš, imao si kao dekonstrukciju u rehearsal, imaš sad dekonstrukciju opet televizijske emisije. I kao to je, znaš, možda je to niša za neki broj ljudi, ali ne znam. Meni je jako dobro na scena, mislim, ima stvarno nekih sjajnih momenta. Meni je u drugoj epizodi, kako nisam dalje dogurao, ali ona scena kad oni tu pilot epizodu puštaju nekoj fokus grupi i gledaju oni žene i onako ozarim da vide reakcije i bukvalno reakcije svakog je ovaj voditelj je katastrofa, najdosadniji lik, užasno antipatičan. Da, i njegova reakcija ona na to. Ona je dobra, ali ovaj katastrofa, zamenite njega. I bukvalno, i on kao, pa dobro, ali pohvali je seriju, ali evo, ovi kaže da mu se dopadaš ti. Mislim, baš mi je taj recimo deo jako zanimljivo, neprijetan, ali to opet nekako ima neku dinamiku i traje ta scena kraće, ali onda nakon toga uleti u neku scenu potpuno nepotrebnu. Da, ima nekih scena, mislim, ima stvarno scena koje su i ovako dobre, eto možda pretera sa trajanjem, ali ima i nekih scena na koje se iznova vraća i kao prate ga kroz seriju, ali opet i to tu nekom trenutku smori je kao, ok, shvatio sam pointu, znaš, kao, ima, mislim, scenu gde želi da fingira situaciju pred kamerom, da to izgleda spontano, kad snimaju pokrivalice za tu svoju emisiju, i on želi sa jednom devojčicom da fingira neku situaciju, međutim, uradi potpuno govnarsku stvar, neću joj kažem, baš je odvratno, ali uradi potpuno gadnu stvar, mimo kamera, zapravo on misli da ga ne snima kamera, ali je snimio i to, i onda se ti vraćaš ono 15 puta na tu scenu kroz razne dijaloge njegove sa njom ili sa producentom ili ovim ili onim i to ima smisla do neke granice, ali kao ako ti posle baziraš gomilu radnje na tome, baš onako u nekom trenutku popusti mi pažnja, ne mogu više da se vraćam na to. Ja moram samo da se sad možda pričam i predugo o ovoj seriji. Da, kao... ovo je sad skeč. Ne, zato što sam se setio koliko, znaš koliko imaš... I predugo pričaju o seriji koje im scene traju predugo. Jeste, potpuno, ali sam se sad setio u prvoj epizodi... I odlazu baš velike neprijatnosti. Jeste, ali slušaj ovo neprijatnost, sad sam se setio, u prvoj epizodi postoji jedna od
najsmešnijih scena koje sam ja gledao u poslednje vreme, ali i pored toga je cijela epizoda mi je onako, ali ona scena, mislim sad malo spojlim, ali prva epizoda u pitanju, ajde mislim, utišajte me na minut, dva ukoliko nećete ništa da čujete, ima moment gde on ima jako malu pišu i to njegova žena kaže svom ocu i oni nemaju, hoće da imaju detal, nemaju seks i to je razlog što nemaju seks i ona se žali to svom ocu i njen otac koji dolazi kod njega, koji hoće da mu sad objasni kako stoje stvari i to je meni toliko genijalna priča gde on njemu šta da mu objasni, pa to mu je datost. Ali, znaš kako njemu objašnjava, postoje razne vrste paradajza, postoji ovaj veliki, ne znam, volovo srce paradajz, postoji čeri paradajz, ali kad se stave u sendvič, jedan i drugi su jako ukusni u sendviču i ovaj kao ne kapira što ovaj priča i njen ćale koji ustaje od kopča pantalone i pokaže najmanju kitu na svetu koji si u životu. Pišalinka. Ali najmanje. Fazonu, a ti evo, vidiš pišalinka. Vidiš pišalinka koji je nešto ekstremno. Ekstremno. Vidiš i njegovog pišalinka. Mislim, ja nadam se da to nije autentičan, jer baš onako je... Pa nisu ih naslovali po veličini penisa. Baš su ekstremno mali, ali ćala koji ustaje i pokazuje, evo vidiš, kao ja imam dete, kao nije problem. Znači, i cherry paradise je ukusan u sandviču. To ti bude jako smešno, neprijatno. Dosta si mi... upropastio paradajz, možda ti kažem. Mislim da sad kad budem bila cherry paradajz, neću ga gledati istim očima kao i do sada. Ali ukusan je. Ali jako je dobro paralela, jer on je nije otkuda kreće priča o paradajzu i ti si kao gledalac u fazonu, kakav sad paradajz i onda shvatiš koliko je zaokružio priču, ali ako ti nije bilo dovoljno jasno, sad ću ja sad kopčano da ti pokažem. Tako da ima stvarno nekih briljantnih scena, ali što nije sabio to? Trebalo bi jako da se sabije serija i da se izbaci gomila nepotrebnih stvari. Ma sabite se vi, ajde. To bi onako onda bilo... Pa nije horor nikakav, šta je sad problem? Ali eto, meni obećavajuće delo je ako je završeno bez veze, tako da zadovoljstvo ću da pogledam. Znači, kad smo kod toga, kako se završavaju Walking Dead? Jel si zadovoljen? Ne. Ne. Pa nije. Bože, kako je rekao? Pa nije. Malo si ga uvredio sad. Nije zaboravio sam. Pričali smo već o ovome, ali davno smo pričali, zaboravio sam. Faktički se nije ni završilo, samo su formalno označili kraj serije kao... Da, pa bili su upozorili. Kao ljudi, ja ne mogu više ovo da pišem, da zajebim. Pa da, neće niko ni primetiti. Ostalo je sve da visi ono kao. Da, neće niko ni primetiti, realno. Jedan lik gleda samo kao. Bukvalno, da. Se on bude bunio. Za Šoneta snimamo novu sezonu. Dobro, jel prelazimo na koga? Ko će? Ti. Hoćeš ja? Ajde. Ja sam gledala Griseldu, to je nova serija na Netflixu. Sofia Vergara. Tako je. Gledao sam ja 3 epizode, mogu malo da se ubacim. Možeš, slobodno. Znate kako, ja sam to nekako skontala kao da je neki nastavak, kao spin-off Narkosa. Znači, ona je jedna od narkobosica. Da, ona je predstavljena kao jedina žena od koje se Pablo Escobar bojao. I pazi... ja jako volim Narkose i onda mi ovo nekako malo nije dobro. Mislim, kao može da se to gleda, ima 6 epizoda, onako je baš limunada, ali očekivala sam od takve priče koju ti imaš priliku da ispričaš i pritom da je ona zajebana bila bilo, da je kao noga, razumeš? Da ti sad, ona odlazi u neku telenovelu, mislim, koja je potpuno nekako... Telenovelu, ali sa brutalnim ubistvima. Jeste, ali čak ni ta brutalna ubistva nekako nisu, mislim, ona su sam po sebi brutalna, ali ti se nje ne plašiš dovoljno. A toliko je moglo da se izgleda. Prvo, fali mi ono što je u Narkosima super, to je narator koji te uvodi u priču i koji ti neke scene dočarava dodatno sa svojom naracijom. Ovde toga nema. Priča je, mislim, samo da kažemo ko i nije gledao, priča je zapravo kako ona počinje zapravo da ulazi u ceo taj svet i kako još ima taj problem da je žena u jednom izrazito muškom zajebanom svetu i kako sad ona svoje mesto tu da zauzme uopšte. Ja sam pogledao prvu epizodu i zanimljivo mi je taj koncept što nekako, delo mi da je njen lik napravljen tako da ti negde želiš, navijaš za nju i ti želiš da pokažeš da je žena ravnopravna u svakom poslu i da treba da bude ravnopravna, onda shvatiš, ali ovo je posao dilovanja droge i ubijanja ljudi, kao možda i ne mora baš da bude u tom poslu sad još neko, bio muško ili žensko, sve jedno. Dobro, da, nego oni su imali priliku da uzmu, naravno, vrlo seksi temu sada, to je da imamo jake ženske likove. Koje ubijaju. Šta god da
rade, ali ti si nju mogao da predstaviš, ja sad ne znam čija je to greška, razumeš, sad nisam dovoljno stručna da to mogu da kažem, znači Sofija Vergara, žena, mislim, naravno, odskač od svih svojih drugih uloga koje sam ja imala priliku da vidim i to stoji. To sam teo da pitam, jesu nju... Ja mislim, izvini, samo da kažem, pa ću se nadovežem posle, znači meni je to glavni problem, serija je pogrešan kast, što se nje tiče. Elona liči na stvarnu pasuje... Da ti samo kažem nešto, ja sam pročitala, sad ne znam da li je ono fake news, da su se sinovi žalili i tužili Netflix nekoliko puta zato što ne liči na njihovu majku. Ne, da je prikazana mnogo ružnije nego što jeste bila. Meni to deluje kao da je neki njihov newsnet, jer su onda stavili sliku prave te žene kao mnogo... Griselda Blanco stvarno, mislim, nije baš među najlepšim ženama Kolumbije. U seriji je mnogo lepša nego što je realno bila. Igra je Sofija Vergara fucking, znači... Zato sam i pitao zašto su nju kastovali, osim ako ne liči na nju. Da, prvo to. Prvo, ajde, ja nisam sigurna da li je sada do ono rediteljskih instrukcija, pa u njenoj izvedbi to katastrofa, i dodatno što je njena maska, Bože me sačuvaj. Jesu je poružnili? Da, oni su njoj stavili neki nos, neku fake prostetiku, znači neke zube. Pa znači nije im trebala Sofija Vergara, ništa mi nije jasno. Pazi, zašto? Jeste to kao, vidiš ti, to je taj Stas i sve to i kao liči na nju, ali prosto, da, mislim, ova žena je malo drugačije izgledala, malo su kao gledali da ne bude ona toliko... Domakla sam ga, šta će stati, joj ga stavi kod Nenada, pa nisam blesala. Pa, malo što se smeš u mikrofon, sad ono treseš nos u mikrofon. Gledali su naravno malo da prilagode tom originalnom liku, ali ajde, sve nekako to. Ja imam problem lično sa Sofijom Vergarom, što ja očekujem, mislim, to je moj problem, nije problem. No, ti imaš dosta problema, tako da je da čujemo koji je ovaj... Ja, u svakom trenutku, njena gluma je takva kakva je, to je Sofija Vergara, na prvo je prepoznaš i dikcija i sve. Ja sve vreme očekujem da ona baci neku foru. Aha, pa zato što je iz komedija. Znam je uglavnom iz komedija, najviše iz Modern Family, gde je bila neverovatna. I ja uopšte nju ne mogu drugačije percipiram, razumeš, ono, apsolutno kao gledam ovu seriju i kao sve vreme čekam samo da se pojavi neki komičan moment i da uradi nešto tako, a to se ne dešava, jer stvarno nekako nije mi ono uopšte za ovu ulogu, jer nema nekako taj kredibilitet, ne mora da znači, pa kakav je Matthew McConaughey, i Breaking Bad, ali to zavisi od glumca, znači ti moraš da napraviš procenu da li neko može da iznese tu ulogu ili ne, ja ne vidim da ona meni iskreno nije iznela do kraja, znači s jedne strane ona tu, taj deo ličnosti koji je ono madrina moment, gde ona tu providerka i čuva te žene, to mi je cool, ta brižnost, ta emotivnost, to mi je cool. Deo u kojem treba da bude ono zajebana narkomanka na horsu, mi nikako ne pije vodu. Znači, ja ne znam da li ona prošla pored Gudre, ali ne sad kao da vidi, znaš, ona je ista i na jednom i na drugom i na trećem, pritom imaš celu epizodu koja je posvećena njenim paranojama izazvanim svom Gudrom i naravno nekim sad drugim dešavanjima, ali to izgleda bukvalno malo na nivou komike, a moglo je da izgleda kao ludilo, razumeš? Ma i to da, kad ima neke te kao ono tough momente gde treba to da bude kao zajebana, ja nju uopšte ne verujem. Da. Uopšte ne doživljam ozbiljno, znaš. A da nije, mislim, apsolutno mislim da postoji žena koja može da bude ono, mislim, čekajte, ona Charlize Theron je glumila onom, kako zove, čudovište, da kako zove? I tu su, da, jeste. Monster, jeste. Brate, Meryl... Čekao, postoje žene od kojih možete se zaledi krv u venama, ako treba. Brate, Meryl Streep u Đavo nosi Pradu, znači žena kao kad se pojavi... Dobro, moguće da je Meryl Streep malo bolje glumica, moram da kažem. Pa, znaš šta, malo ću ti kažem da neko prosto to ima u sebi. Znaš, a i ona je to primenila u ulozi koja ona je, šta je, direktorka jedne modne
kuće ili čega. Da, ona, ili Meryl Streep ima širok dijapazon uloga, nije samo za komediju vezano. Mislim da je to najveći problem. Mislim, jer si navikao da, to je, da, to je da gledaš... To je definitivno jedan od problema. Meni je, ja jako volim kada nekog ono lika uspe da koji je stereotipno svoje. Vezan za jednu, da mu daš da pokide nešto drugo. Ja znači isto, to poštujem maksimalno. Ovde samo nije uspelo. Ovde samo nije uspelo, a to je bio njen pokušaj da to odradi. Da izađe iz večite uloge ono smešne žene iz Modern Family da sada bude zajebana ono boss lady, narko boss lady. Međutim, jednostavno u nekim trenucima to samo ne pije vodu, ona ne prebacuje tu rampu, nema ga. Znači, ona sad tu stoji kao loži na ove tipove koji su ubice, mislim, jebene. I sad ona njih nešto kao loži u fazonu, ajmo! A ti čekaš foricu. Ja ovako gledam i u fazonu sam, brate, nije mi to, znaš. Ne, ja sam nju ozbiljnije doživljavao i zajebanije doživljavao u Modern Family u tom kontekstu, nego što je ovde doživljam ozbiljnu kontekstu, potpuno ozbiljnog jednog okruženja i mnogo zeznutih ljudi i svega, razumeš, baš no, ono, baš mi je promašena za ovu ulogu totalno. Da, ali nije mi, znači, hoću kažem, nije mi kompletno, ima delova koji su mi mislim, delova njene ličnosti koje ona predstavila dobro, samo ovaj deo ličnosti gde treba da bude luda kao noga i navučena na sranja i da ne znam. Skapiro. Tu mi onako malo, ali sve u svemu 6 epizoda je i ako generalno ugotivite Narkose, ovo nije sad da će vas smoriti, mislim, vozi to, ja sam brzo i pogledala, vozite to, samo sad nije kao neko remek delo. Gledala si na 1.5, ono, ubrzano. Ne. Jel, da, mislim, vi gledate nekad ubrzano seriju? Ne, nego rekla, gledala. Brzo sam odgledala, pa. Pa da, nisam se sad razvlačila s obzirom na to kao da, ako je dosadno, da ne, ono tebe tera, da ti vidiš šta će se desi dalje. I tragična je priča u biti, mislim, zaista sve što se desi, neću. Nedovoljno se priča o tome koliko je nije lako ženama narkobosovima. Pa nije, da. Pa imali smo jedan tekst na njuzu pre 100 godina. Jeste, nešto tog tipa. E, ako prelazimo na mene, ja sam nakon filma Poor Things sam pogledao da vidim ko je sve glumio u filmu, mislim, naravno sam neke glumce prepoznao, ali sam video da ovog mladog lekara koji se u nju zaljubi, koji je zaprosi, da glumi Rami Jusuf i da onda sam se setio da on ima seriju na kojoj je radio pre nekoliko godina koja se zove Rami, koju nisam nikad gledao, čuo sam za nju i neko mi zvučala zanimljivo i onda sam je pogledao, doduše, on ima 3 sezone po 10 epizoda, sam pogledao samo prvu sezonu, prvih 10 epizoda i svaka epizoda traje po nekih 24-25 minuta, što je ovako za mene prava bombonica. I jako mi prijela serija i baš me zanima, ti si mi rekla da si počela da gledaš i da ti nešto nije legla. E sad, razmišljam, možda ako si ti nju doživljavala kao neki sitkom, možda ti u tom smislu nije bila zanimljiva, jer nekako ti, kad čuješ o čemu je serija, deluje ti kao da je to komedija i to jeste komedija, ali nije komedija tipa Office-a, Silicon Valley-a, Two and a Half Men, dakle nije ono komedija fora na foru, da sve vreme ono, imaš neke komične situacije, neke smešne replike, nego je to ovako neka dramedija, što bi se reklo. Da. A, ne znam, pritom ima sjajnih fora, ali nekako u osnovi to jeste neka simpatična drama, a zapravo jako meni zanimljiv koncept te serije, a ona prati Ramija, njega koji je momak u nekim 20. godinama, koji živi u New York ili ne, New Jersey-u, koji je poluegipćanin, polupalestinac i on je vernik. I on nekako na zanimljiv način pokušava da se integriš istovremeno u društvu u kom živi, ali da ostane i dosledan islamu i svoji tradiciji. Da, i to je onako vrlo za njega konfuzno i često ume da bude komično, jer nekako on tu pravi neke kompromise, on nekako sam tumači religiju kako njemu odgovara. On ide u džamiju, ali malo džida kad treba ono da opere noge pre molitve, malo to smandrlja nešto. On recimo ne pije alkohol, neće da se drogira i toga u nekim situacijama košta toga da neku devojku ne smuva, krene večer u jednom pravcu, ona kao izvadi neki ekstazi, on kao ne, ja to neću. I, tako da, ali s druge strane recimo ima seks. Nije u fazonu, neću pre braka ništa, tako da on nekako tumači ono religiju na način na koji njemu odgovara. Kako bi i trebalo. Da, ja sam spreman da se odreknem alkohola, ali seksa baš i ne moram, da. Ali zanimljivo je što prva sezona, prvih recimo 5 epizoda prati njega i on je to, znači, glavni lik u svakoj epizodi. Pritom, jako je zanimljivo što u nekoj 4. ili 5. epizodi mi pratimo njega kad je imao 10-11 godina, kad se desio 9-11. I to mi je
jako zanimljivo, jako hrabro kako su uradili, kako su prikazali u jednom komičnom ambijentu kako je zapravo bilo teško, i to verovatno i Rami iz svog, neko svoje iskustvo prenosi, koliko je bilo teško biti musliman klinac u Americi u tom momentu, kad kreće histerija protiv i onda imaš te baš neke komične scene gde njega drugari pitaju, jesi ti terorista, su tvoji teroristi, a da budeš veći problem, kako su njegovi siromašni, nemaju mobilni telefon, nego on nosi neki vojni toki-voki u školu i majka ga zove na vojni toki-voki, on u momentu kada javljaju da su teroristički napadi, on se javlja na toki-voki slično, tako da su tu dosta ima nekih hrabrih tih situacija. I zanimljiv mi je nekako, i da, i onda recimo u nekoj šestoj, sedmoj epizodi mi celu jednu epizodu gledamo, pratimo njegovu majku, pratimo njegovu sestru. I to mi je jako zanimljivo kako je prikazano koliko je tu prisutno neke topline i ljubavi u toj porodici, ali i nekog licemerja, to jest koliko je različito odgajati u takvoj nekoj konzervativnoj sredini, koliko je drugačije odgajati sina i odgajati ćerku, i kako pravila nisu ista, da on nisu, da kaže idem ja napolje, kao važi, vidimo se, pojedi nešto, a kad on ide napolje, gde ideš, s kim ideš, sedam propuštenih poziva i slično, tako da to je isto neki zanimljiv način prikazano, da, i pritom stvarno postoji neki još vrlo ovako edgy scene gde recimo jedan od sporednih likova, njegov neki maltene najbolji drugar je čovjek koji je u kolicima, ali ja ne znam sad tačno koja je to bolest, i ti vidiš da taj glumac, da je on stvarno takav, i neverovatno mi je koliko se šale sa tim nekim stvarima gde kao pričaju to s njim i kao malo kao on je trebalo da umre pre 4 godine, ne znam na kojoj fori on živi, Biden, neće on još dugo živjeti i slično. Tako da ima na momente jako provokativnog humora, ali da, nije klasičan sitcom. Dakle, ako hoćete da gledate seriju da se smete 20 minuta, ovo nije serija tog tipa. Ovde zaista postoji jako neka zanimljiva nit koja se provlači. Epizode jesu negde koliko toliko kao celine, ali ipak postoji neka nit koja se provlači, a zapravo sve vreme je prikazan taj jedan jako simpatičan momak koji je malo pogubljen i koji nije dovoljno srećen u životu i koji pokušava da nađe neki balans i da vidi šta treba da promene da bi bio bolji čovjek i kako da se odupre, a opet kako da negde pokušava da živi kao ljudi njegovi godine koji žive. Tako da meni je stvarno ta prva sezona prijela, ne znam kako će biti ostatak, ali vrlo mi je nekako neobičan baš taj čitav zaplet kako prikazuju njega, jer nekako bilo bi mi suviše lako da je on samo musliman u Americi. Zanimljivo mi je to kako je on musliman u Americi koji istovremeno hoće da bude i tradicionalista, a opet malo i džida. A tebi šta, nije ti bilo ti dosadno? Ma ne, ja mislim da sam pogledala vrlo malo, na početku još pre par godina, to pre 3 godine kad je izašla možda prva sezona, meni je to iskočilo i samo me nije me nekako kupilo, kao ni onaj sitkom što su izbacili sad, onaj supermarket, što je neko, možda si čak i ti priča. Ja možda samo tih par ono, epizoda treba probiti, kao što kod Office-a treba izdržati prvu sezonu, pa onda kreće ludnica, a ja samo prosto nisam... Da, a ja samo prosto nisam u tom trenutku bila nešto ono, zakačena za to i nasila sam dalje. Bilo mi je dosadno. Da, ovdje je zanimljivo koliko, recimo, on ima problema koji ljudi imaju stereotipe prema njemu, a onda, recimo, vidiš koliko on ima, kažu mi drugari, ima dva najbolja drugara koji su isto muslimani, koji tek i oni džidaju malo i sa alkoholom i sa drogama, i sad oni njemu govore kako treba da nađe devojku muslimanku, ne treba da bude sa belkinjima, sa hrišćankama, i koliko ti vidiš, to je već u prvoj epizodi, koliko on ima predrasude sa nekom devojkom, on polazi od toga šta on očekuje da devojke, što je krajnje licemerno, kao ono, u fazonu piti mene šta ja želim da radim, a ne kao da ti poziš toga da ja hoću sad kući i da nećemo ni da se poljubimo i ništa. Mislim, prijela mi serija stvarno, on mi je jako simpatičan. Nekako on mi je i u Poor Things mi nekako njegov lik bio simpatičan, iako je to onako nekako vrlo je sporedan lik nekako, ali ovde baš nekako vidiš tu njegovu neku simpatičnu toplinu i naivnost i komičnost na trenutke, tako da je meni stvarno serija, nije sad da me ne znam koliko duvala, ali ovako jako mi prila poslednjih dana. E pa dobro, kup. A smo završili sa serijama? Ja sam počeo da gledam jednu seriju. Zove se Biro. Ne znam da li ste nekad ranije pričali možda o njoj. Ja sam pogledao prvu sezonu i mislim da ja u nekom momentu pričam, ali ajde. Da, ja nisam čak ni celu sezonu pogledao, zato što nisam stigao. A ima tipa 5 sezona, nešto baš puno. Da, ima 5 sezona i dešava se radnja jako sporo.
ili se bar meni čini da se radi, ne znam kakav si ti imao utisak. Ja sam u 2-3 navrata stajao na nekoj drugoj, trećoj epizodi, pa se vratim, pa stanem, ali kad sam se zalaufao, mislim, jedno od boljih špijunskih serija. E, pa sad, baš sam mislio da će tebi da se svidi, baš sam teo da ti preporučim, super što si počeo gledaš već. Meni je neko preporučio seriju, a ne mogu se setim ko. Znači, zato što su mi mnogo ljudi preporučivali mnogo stvari i ja sam sad pomešao ko mi je šta preporučio. Ima veze, ti kaže o čemu se radi. O čemu se radi. Francuska je serija, špijunska je, već je Marko rekao, i prilično je, kako bih rekao, realistična, jer je zasnovana na nekoj istinitoj, odnosno stvarno jedinici koja je stvarno postojala, francuske tajne službe. A da, dešava se 2007-2008, nemam pojma, nešto, da, relativno skoro se dešava. Da, skoro je. I pratimo, kako bih rekao, život jednog agenta koga igra Matiju Kasovic, koji se vraća iz Alžira, obavio je tamo zadatak koji ima i sada otprilike dobija novi... Ne, on se vraća iz Sirije. Iz Sirije, izvinjavam se. Alžir se isto, je isto bitan zato što u Alžiru, u trenutku kad se ovaj vraća iz Sirije, u Alžiru neki drugi agent nestaje. I sada Matiju Kasovic dobija zadatak praktično da ga pronađe, jesam dobro? Pa jes, ali malo si konfuzno pričao, a tako konfuzno jesu prvi par epizodi. Meni treba pohvatiti, tu imaš faktički tri priče. Imaš priču, Matiju Kasović se vraća iz Sirije kući i on je, postoji ta praksa verovatno u tom svetu, da kad neko posle par godina dođe, da si malo skeptičan da ga nisu vrbovali ovi drugi. Tako da i on je na proverama, da li on i dalje radi za Francuzi ili su ga Sirijici ubacili. Imaš taj malo, i meni je smešan bio taj nivo priče kratski, gde ti pratiš kako ovi neki šefovi u službi otprilike sada kontrolišu stvari, po znacima navoda, da li je sve okej, i tu vidiš da koliko ima nekih propusta na nivou papirologije i lične ljudske greške, sujete i tako gluposti. Što ja verujem da je baš tako. Da je to prilično realistično. Dakle, ali ta prva priča je da je on se vraća iz Sirije u Pariz i ta neka žena s kojom je on imao vezu dok je bio u Siriji, ona dolazi u Pariz na neku konferenciju i sad taj njihov odnos pratimo, to je neka ljubavna priča, ali vidiš da i ona tu radi za ne znaš sve koga i tu kreće, ta priča se račva. Početak je to što je rekao Viktor, da je neki pijani njihov agent koji je Alžirac ali radi za Francuze, on mrtav pijan nešto uđe u policijsku stanicu, njega tu privedu i on nestane i sad mi pratimo šta će s njim biti, to jest imaju tu dilemu da li je on radio za Alžirice sve vreme, da li on inscenirao svoje hapšenje da bi to bio način da ga sklone. A ima i neka treća priča, ne znam da li ste do nje čuo, neka mlada agentkinja koju obučavaju, koja treba da se infiltrira u neki nuklearni program u Iranu, koja treba da se poveže sa nekim naučnikom iranskim koji je u Parizu i da bi on nju poveo u Teheran. Tako da, faktički imamo te tri priče koje jesu ispreplitane, ali mi pratimo celu prvu sezonu, sve tri priče i... Matiju Kasović obučava i tu agentkinju. Jeste i savjeto i ove, da on jeste vezama, da mi pratimo i tu neku njegovu glavnu priču. Počinje malo sporo i malo konfuzno. Ja sam stvarno te prve 2-3 epizode onako vidim da ima nešto, ali nešto sam se pogubio, kao šta se tu dešava. Pazi, ja nemam ništa protiv toga da bude spora, jedino što sad kao nisam daleko dogurao, pa ne mogu da kažem u smislu kao da li je... Mogu da kažem da je dobra samo na osnovu i tih preporuka koje sam dobio, koje su baš ono kao mi bile. Ja ti garantujem da je prva sezona sjajna, ne znam dalje, nisam gledao. I na osnovu, neverovatno su mi ocene na IMDb-u, retko kad vidim toliko visoku ocenu, pa sam u fazonu, mislim, ne verujem da ovoliki broj ljudi greši. A šta sam teo da kažem, podsjetilo me ta sporina, ta sporost malo na, iako je tema skroz drugačija, na Wire. Jer ako se sećate u Wire-u, ako ste gledali koliko to sporo ide, ali si ti u fazonu da postoji razlog zašto je tako sporo i na kraju krajeva posle nekog vremena uđeš u taj fazon sporosti i sve vreme si u fazonu ne treba mi brže od ovoga, jer kao onda će... Naviko si na tempo, da. Onda će mi biti neka druga serija. Meni je lik Matiju Kasovica fenomenalan, mislim, on mi je sjajan što ja tako nekako i zamišljam te vrhunske tajne agente. Znači, nije on Jason Bourne kada glumi Matt Damon, koji je tu ninja koji prebije njih destoro, koji ima neke nadljudske moći, maltene. On je jedan vrlo običan čovek koji...
koji je toliko inteligentan i koji toliko ume da proceni situaciju i da uz neke jeftine trikove da izbegne čuvara, znači ne nekom, nekim sukobima, čak imaš neke scene gde on namjerno mora da pusti da dobije batine da bi time ovi shvatili da on zapravo je neki običan profesor, a da nije neki tajni agent. Tako da mi se sviđa što neko deluje mi realistično, ne znam mnogo o tom svetu, ali mi se čini da je takav agent i takav zaplet i takav ritam dešavanja mnogo realniji nego to kad sad imaš Bornov identitet i ove koji prebije njih petoro, ubije njih šestoro i slično. Mislim da mi je Frano Riđan preporučio. Možda sam pogrešio, naš prijatelj iz Hrvatske ovim prilikom, iako sam pogrešio, pozdrav za Frana. Pa čak i da nije, sigurno i Frano Riđan gleda neku dobru seriju. Ako nije gledao ovu seriju, nek pogleda. Ako nije gledao ili nek preporuči barem šta je gledao, šta valja. I imam još jednu kratku preporuku. Isto nisam pogledao celu sezonu i imam tri sezone, ja mislim, za sada. Reacher. Odnosno, po serijalu knjiga Jack Reacher, ako možda ste gledali filmove sa Tomom Cruzom, Jack Reacher, koji su isto dobri, međutim ovdje postoji jedna jako bitna razlika, a to je u castingu. Znači, Tom Cruise, znate kako izgleda. Jack Reacher u knjigama uopšte ne izgleda tako. Znači, Jack Reacher ima 2 metra, ima 120 kila i sav je od mišića, što je jako bitna karakteristika, jer kao ta njegova pojava je impresivna. Je impresivna i daje ti kao nekako te skreće na stranu da je, mora da je glup čim ovako izgleda, a on je super detektiv. Tako da pored toga što je ono nad čovek, on je i bukvalno Sherlock Holmes, jer na osnovu par nekih kao sitnica kod tebe može provaliti ceo život. Znači onako baš Sherlockovski. I sad je u seriji kastovan lik koji ima 2 metra i 120 kila. Tako znači, da su ga... Nije Tom Cruise. Plav je, ima ovako ravnu vilicu, bukvalno kao da je nacrtan. Tako izgleda, kao iz... Dolph Lundgren. Ali to je dosadno. Ne. Ja sam očekivao da će biti onako, kako bih rekao, površno. Mislim, ja pretpostavljam da su te knjige, nisam ih čitao, ali malo mi vuče na neku petporačku literaturu. Znači, to ima, ne znam nija koliko knjiga. A gde ima da se gleda ta serija? Nisam ni čuo za nju. Amazon Prime. Aha. Idemo. Znači, torrent. Pa, mislim da. Ili, ja sam otkrio da, ne znam kad sam uplatio Amazon Prime. Ja imam Amazon Prime. Viktore, nemoj da si... Ko zna na što još pretplaćam? Kad sam gledao The Boys. Od tad mi je ostalo... I od kad je to bilo, čoveče? Jeste, zaboravio sam da otkažem. Ja plaćam to. Bezos od tebe kupio novu jahtu od do sad. Otišao na Marsa. Ti bi bukvalno imao bogatstvo kad bi provalio šta ti se, na što se preplaćam. E, ali neki put uz taj Amazon Prime imaš i besplatnu isporuku u stvari. Ma, to je najbolja investicija ikad koju si imao. Tako da, mislim, ja sam već to otplatio. Dobar, šta ja pričam i ja dajem njemu pare. Eto, vidiš. U svakom slučaju, mislio sam da je mnogo površnija serija i da je mnogo veća limunada, da su ga upeglali onako do maksimuma, međutim nije, prilično je brutalna i prilično je dobro napisana. Znači nije ono neki fazon, ne znam nija, CSI pa će sad da ga štancuju u nedogled, ono. Nego je onako, ima smislu, baš sam onako prijatno iznenađen. Baš si se ozario, vidim. Da. Da, zabirao sam, nismo rekli da to može da se, čak ide na RTS ovih dana, ali ne znam koja je sezona aktuelna. Stvarno? Jeste, ali ne znam koja je sezona, a to ima na EON-u videoklubu, sve sezone, tako da ljudi znaju da tu mogu da nađu. To mi je baš korisna informacija, hvala. Tu sam ti pomognem. Hvala. Lepa, lepa. Valjda toplomer zna kad je dosta. Što manje ga držiš, manje će pokaži. A što onda se oni drže 5 minuta, razumeš? To su oni stari, oni sa živom. To je živa, da, samo treba. Otkrivo magiju montaža, imali smo kraću pauzu, jer ovo je sada nije otkud ovaj razgovor o toplomeru, ali da, novi update, kakva je temperatura? Baš moram još malo da ostavim. To je dve škole mišljenja. Mislim, postoji ova kao škola mišljenja što svi odmah izvode toplomer i samo ti koja... Ja prvi počujem da neko kad... Evo, molim vas, napišite u komentarima da li ostavite toplomer još malo. Ti nemoj da klatiš glavom, ti jedva izmeriš temperaturu. Ali čeki, nikome nije u interesu da dobiješ koji stepen. Znači, ti želiš kad piješ ti da vidiš da nemaš temperaturu. Odmah vadi, odmah čite. Ja to odmah vadim isto. Dobro, čeki. Ja zavisi gde ga držim. Da vidim... Koliko si gadan. Još ti se ovako namestio, znači ti. Dobro, jel prelazimo, pošto sad ovo je najveća napetost ikada, da li je prešlo 37 ili nije, jel prelazimo na knjige? Možemo, da. Ajmo.
Čekaj, samo da vidim. Ajde, reci. 36,7. Ubre, oh, pa dobro, ti pada temperatura. Pa pada ti temperatura. E, mi smo tvoj lek zapravo. Kako ne? Ti, ti si jedan... Samo neka pesma. Dalje, aha, mi smo tvoj lek. Pa ako nema, trebalo bi se napiše ta pesma. Ima ti si moj greh, ali mi možemo da ga prepevamo u ti si moj lek. A, bravo. Viktore, ti opet donosiš neku knjigu od 1000 strana na engleskom, ali barem nema zlatne korice ili zlatne listove. Nema, ali možda ste čuli za ovu knjigu iz ovog pisca. Stephen King je u pitanju. Knjiga se zove 11. Odnosno, na srpskom bi bila 22. 11. 63. Šta se desilo tad? Čekaj, to beš ima i serija, čini mi se. Da, ima serija koja meni nije legla. Počeo sam da je gledam. Što bi se reklo, knjiga je bolja. To je beš James Franco. Da, da. Da, ja sam počeo nešto, sam batalio u nekom trenutku. Napravio je neke izmene u seriji koje mi se nisu svidjeli. Ajde sada da ne spojilim ako neko će gledati seriju. Uglavnom, o čemu se radi? Radi se o ubistvu Kennedy-a, najšire gledano. Međutim, Stephen King ne bi bio Stephen King kada ne bi bilo i tu nadprirodnih momenata. Nadprirodni momenti su jako banalni. Ali to ga nije sprečilo da napiše, što ti kažeš, 1000 strana. Ajde baš da vidim koliko ima strana. Iz koje godine ta knjiga? Knjiga je iz... Ja sam je čitao pre jedno 5-6 godina, a ne znam iz koje je... Pa relativno mislim da je novije, da, ja da nisu da je... 80 ili 90, aha, nego mislim da je iz ovog veka, ali možda grešim. A dobro, on malo sad i štancuje. Pa jeste, malo štancuje. Počekaj, on piše od 75. godine knjigu godišnje. E, ali moram ti kažem, ovo nije naštancovano. Znači, ovo je nemoguće naštancovati prvo ovoliko debelu... Mislim, moguće je naštancovati debelu knjigu. Međutim, ajde da kažem prvo o čemu se radi. Znači, ta banalna stvar, spoiler je, ali mislim nije toliko strašno. Glavni junak otkriva... kako se to kaže, vremenski loophole, odnosno crvotočinu vremensku, dobre, koja se nalazi, dobro, koja se nalazi u pećini. Ne, najbanalnije moguće, u nekom kafiću. Aha. Znači, baš je ono kao uđeš na neka vrata kafića, odnosno zadnja vrata kafića na koje kao inače niko ne izlazi, i onda si prošao na isto to mesto, ali 50 ili koliko godina unazad. To je bukvalno kao ona knjiga što sam ja pričao kad dođeš u kafić. Koliko je meni to egzotičan, taj zapad. Koliko bih ja voleo da to može. Može. Ja sam slab na to. Ja ću da pričam o tome posle. Aha, ti si sad došao iz budućnosti. Stephen Hawking, crne rupe, je li tako? I to su crvotočine isto. Jesu, da. Znači ovo je moguće. Moguće, da. Samo treba nađeš kafić. Ne, znači mnogo je banalno. Nema veze, ali nebitna je. Ta banalnost, ti pređeš preko toga jer si u fazonu... I ideš dalje, da. Ideš dalje zato što on, naravno Stephen King, mnogo dobro piše i on je, kao i mnogi, koliko sam video posle, poznati umetnici, opsednut ubistvom Kennedy-a. Ajde da se vratim na, to, na radnju. Znači, ti prođeš kroz tu crvotočinu, vratiš se u neku, ako se dobro sećam, 59. godinu, znači ima još 4 godine do ubistva Kennedy-a, i ti, pošto si se vratio u 59. godinu, i Amerikanac si, i vratio si se na to mesto gde si se vratio, a to je negde relativno blizu, u Maine-u je, ali kao nije na kraj sveta od Dallasa gde će ubiti Kennedy-a, ti imaš 4 godine da sprečiš ubistvo Kennedy-a, ako želiš. No pressure. No pressure. Običan čovjek. Ti si običan čovjek. Pa kako običan čovjek može spreči ubistvo Kennedy-a? Pa kako može? Pročiti 800 strana i saznaćeš. Ti, ako već znaš šta će se dešavati u tom nekom delu sveta, ti teoretski možeš to da uradiš. Sad, to je sve nebitno. To je sve napravljeno da bi Stephen King mogao da piše uopšte o atmosferi u Americi u tom trenutku, ali pa u tom periodu. To je njegova baš ona mladost, ja verujem da tu ima toliko nostalgije, on je 47. godište, znači to je njegova srednja škola, tako da verovatno tražio povod da piše o toj epohi, ali on je i u nekim drugim knjigama se bavio tim nekim periodima. Ne, on se naravno uvek bavi tim periodom, međutim ovde ima šansu da se bavi i tim događajem u američkoj istoriji kojim je on opsednut, i ne samo on, Bob Dylan je opsednut time i još mnogi neki drugi umetnici su opsednuti ubistvom Kennedy-a, ne time koga je ubio, ok, mislim ima i toga naravno, ali opsednuti su time kako bi Amerika izgledala danas da nije došlo do ubistva. I oko toga je
naravno veći deo knjige i oko atmosfere koja se dešava tada, atmosfere koja se dešava u današnjoj Americi. I on je toliko istražio, toliko je uradio istraživački jedan deo da je to baš bukvalno kao istoričar, kao da čitaš neku istoriju. Plus što on stvarno dobro piše, mislim, on je... Da, dobro, znači definitivno nije naštancovao tu knjigu. Ne, ovo nije naštancovano, ovo je toliko nekako do detalja istraženo sa opsesivnošću jednom, da baš te onako ubaci u celu tu atmosferu, čak i ako nemaš, kako bih rekao, neka posebna interesovanja ni za Amerikom, ni za... Mislim, ja imam, ali i ako nemaš, ubacit će te u tu atmosferu, zainteresovat će te. A jel provejava sve vreme horor neki ili je malo drugačija knjiga? Ne, provejava, realizam je na nivou Stephena Kinga, koliko može da bude realizam, jer on čak i u tim nekim običnim situacijama može da nađe horor i provejava. Provejavaju te strašne strane ljudske prirode. Ništa nadprirodno. Sem, naravno, putovanja kroz vreme. Dobro, ali, to je ono. Ali to je, kažem vam, to je samo bukvalno ono, kako se to kaže, potka, jel? I to je samo način na koji radnja se zalaufa. Ništa se više ne dešava sa tim samim putovanjem kroz vreme. To je samo alat, u stvari, da... A je ta knjiga prevedena kod nas? Jeste, prevedena je, međutim, ja sam je... kad je izašla, ali sad bukvalno da se ne me ubiješ, ne mogu setim kad je izašla, sam je na engleskom uzeo. Inači, dobra je knjiga. Da. Baš je dobra. Znači, nije klasičan kingovski horor, što mi je baš prijelo, jer nema nikakvih, sada, ne znam, nije sad, carry, ili nema nadprirodnih nekih pojava, nema Kuđo, nema klovne ubice. Pennywise-a. Ja sam nedavno uzao mobilni telefon. E, to je recimo štancovano. A, to sam video i to mi se učinilo samo po naslovu da je štancovano. Jeste štancovano. Mislim, ja sam gledao film koji je već urađen, naravno, i sad sam naletao na knjigu, pa rekao, ajde da uzem da vidim kako je u odnosu na film, ali još nisam stigao da pročitam, ali da, mislim, to je baš onako primer štancovanja. Okay. Ne, vidim ja da on izbaci povremeno nešto, ali me nekako ne vuče me kao kad sam bio mlađi ja mislim da on ima isti ritam, malte ne možda i grešim, da, ali da, kao da, što da, Woody da. Allen snima film godišnje celog života, tako mislim da i Stephen King piše bez neke pauza. Neverovatno produktivan. Baš po ceo dan sedi i piše i tvituje. Dobri, gleda on seriju, preporučujem. Voli muziku, malo svirucka nešto. Pa čovek, ne znam... Multidisciplinarni umetnik. Mogu bi da pokrene podcast. Mogu bi. A ima ta neka priča, ne znam koliko je... Mogu bi da ga zovemo u podcast. Ne znam koliko je pouzdana priča da je navodno ovaj rukopis njegove prve knjige Carrie, koje ga je proslavio, da on bio nezadovoljan da to baci u đubre i da je njegova žena to izvadila iz kante i poslala izdavaču. Sad to opet suviše nekako zvuči bajkovito priča, ali nije nemoguće. Čitao sam onu njegovu knjigu On Writing, ja mislim da se zove, ne znam da li je prevedena kod nas, vjerovatno jeste, gde piše kao savete za pisce, iako je, naravno, i ta je fantastično napisana, iako je kao nije, kako bih rekao, beletristika. Da, ima horora tu. Ne, to je bukvalno kao uputstvo za pisce, ali kroz njegovu biografiju, to jest njegove početke pisanja. Što se tiče Carrie, ne sjećam se da je bacio u đubre, ali je bio odbijen rukopis, ne znam nija koliko puta pre nego što je taj izdavač, zaboravio sam koji, ga je prihvatio i postao veliki izdavač uz pomoć Carrie. I Carrie je naravno postala bestseller i nenormalno mu promenila život i njegov život i kao izdavača je promenila. I život svih ljudi koji su pogledali. Setim, menite, film toliko bio strašan, ja sam bio možda drugi razred kad sam gledao ili treći i bilo je, kad smo bili klinci, bio je tokom zimskog raspusta, ne znam, u Boždarađi su bile neke besplatne projekcije za đake. I znam da je bila ta projekcija nešto tokom dana gde mene baka odvela, da nismo ni znali šta je to, mene je to toliko bilo strašno. Ali dobro, baš sam bio mali. Pa jeste, ali jeste strašan i sad kad ga, mislim... Ma ne dolazi u obzir. Na to je prevelika sekiracija. Meni su sve njegove knjige strašnije od ekranizacija, zato što on baš voli to da uđe... Ume da ga objasnim.
pa ulazi u to šta ljudi razmišljaju, što ne možeš nikako da predstaviš na, na filmu. Možeš, ali uvek deluje banalno. Tako da, ne znam koja ekranizacija njegova mi je da kažeš super. It mi je ovaj bez veze, ovaj novi. I stari. Da, ne bih znala. Da, okej, okej. Ne, dakle, je li moguće ovo putovanje u 63. ili 59. godinu? E, može, kaže Hawking, može, ali je jako zajebano da se izvede još uvek. Ne, nismo na tom nivou. A što, što? Pa zato što ovaj, šta moramo... Šta nam fali? Pa fali nam svašta. Fali nam, na primjer, da bi ti mogao da napraviš to zakrivljenje prostora i vremena, odnosno crvotočinu, morao bi mnogo brzo da se krećeš. A mi još nemamo tehnologiju koja je ni približno tome da se toliko brzo krećeš. I onda kad bismo mogli da se toliko brzo krećemo, onda bismo mogli da... Da se krećemo ko, neko vozilo, pojedinac, ko da se kreće jako brzo? Ne, praktično ti napraviš... Raketu? Pa, ne znam sad, mislim. A uđi u što hoćeš, što može brzo da ide, šta god, nije bitno, da. Tramvaj. Naš ovaj, pa dobro. Da. Ovaj, ali... Stići ćeš jedno sat vremena do Novog Beograda. Nećemo to skoro da... A čekaj, ovaj, reci mi, jel može da se putuje samo u budućnost ili samo u prošlost? Jedno može, od ta dva. Može i u prošlost i u budućnost. Ma nije tačno. Says who? Ne zna Hawking. Stephen Cox kaže. Stephen Cox kaže može samo u... Zaboravio sam. Pa jel u pravu Hawking dobro, ili mislim, Cox, izvini. Ovo je putovanje u prošlost, ako ćemo precizno da navedemo, ali Hawking pričao o tome da li možemo da predviđamo budućnost. I on sad to posmatra iz drugačije konteksta. Nije to baš putovanje, ali predviđanje budućnosti je nešto što bi kao isto pod određenim, kad bismo ovladali nekim... tehnologijama i znanjem mogli bismo teorijski da dođemo do toga. Znači ovo što gledaju u tarot, kugle, kristale i razgovaraju... Oni su čitali Hawkinga ranije i onda su na tragu Hawkinga došli do načina. Da, ima ovde nešto kao. Pa, nije Stephen Cox, nego Brian Cox. Brian Cox, da. Brian Cox, okay. On beše dolazi? Da, uskora. Dolazi u Srbiju, da. Nekim povodom. Jeste, okay. Da, nekog je pozvao. Da, ja sam čitao ovu knjigu Stephen Hawking, kratki odgovori na velika pitanja se zove, i to je izdato nedavno nakon njegove smrti. Tu su sakupljeni zapravo neki njegovi radovi, kraći govori, još neki tekstovi sa raznih strana, i uobličeni su u te neke tekstove. I sad, bukvalno je ovo što kaže naslov, je neka od pitanja kojima se on ovde bavi. Prvo, naravno, imali Boga, kako je sve počelo, imali drugih oblika inteligentnog života u vaseljeni. Pa bio bi spoiler. Evo ga, da li možemo da predvidimo budućnost, šta je unutar crnih rupa, da li je putovanje kroz vreme moguće, itd. Ima, mislim, dosta nekih tema, ali to kao stvarno jesu ono kao neka suštinska pitanja. Ali super mi što se zove kratki odgovori, bilo bi fora da na svako pitanje ima odgovor. Da, ne, da, ne, da, možda, da, ne. To je cijela knjiga. Zavisi. Rekao sam kratki odgovori. 42. Ima, mislim, ko hoće tu da, baš digest verziju, ti imaš u okviru svakog teksta kao jedan, vidiš. Too long, didn't read. Vidiš, možda pročitaš ti bukvalno super. Šta je bilo pre velikog praska, i ovde ti piše otprilike ono šta se pretpostavlja. Odlično, sviđa mi se to. Tako da ti realno ovu knjigu možeš da pročitaš za 10 minuta. I onda da smatraš u društvu. Kako je Hawking ranije pisao, moram da ti kažem. Da. To je kao Bleferski vodič, to skraćeno izdanje. Bukvalno, da. Uglavnom, meni je sve to, ja volim inače Hawkinga, i čitao sam ranije ono i Kratku povest vremena i još neke knjige, ali nekako Kratka povest vremena je, cela knjiga se bavi jednim pitanjem, i onda ti prosto, makoliko se on trudio da to zvuči nenaučno ti objasni, on i dalje kao naučnik upadne u to naučno, i ja gomilu stvari tu nisam mogu uopšte da skapiram. A ovde je imao, da kažem, onako relativno kratke tekstove, odnosno malo prostora, i onda je verovatno iz tog razloga mnogo je bolje objašnjeno, recimo, sva ova pitanja kojima se on bavi. I ima upadne i u te naučne termine i te stvari, pa se zanese, ali u nekom trenutku, mislim, moraš da se vratiš par puta da pročitaš neke stvari, ili ti on u nekom trenutku kasnije objasni pa shvatiš.
Ovaj, ali mislim zanimljiva je knjiga koga zanima generalno, ovaj, koga zanimaju takve neke krupne teme, jer stvarno je kad pročitaš, bukvalno se sam s ovom onako preispituješ i pitaš koliko je zapravo sve fascinantno, to gde se mi nalazimo, kako je, kako smo uopšte stigli ovde, šta je poreklo svega. A te malo spuca to saznanje koliko smo nebitni. Spucate, da, koliko je, mislim, mene najviše porazilo kad sam čitao taj deo gde on priča koliko je nama zapravo potrebno tek, iako smo mi teorijski dosta toga savladali i shvatili, kad on objašnjava koliko bi trebalo nama da stignemo samo do sazvežđa Alfa Centauri, koje je kao nešto što je poznato i što znamo da postoji, kao imamo neki uvid u to i kao nešto je što ti je već onako u mozgu, ti je blisko kao deo tog nekog univerzuma u kojem se nalazimo. Samo tamo da stignemo fizički u nekom trenutku, to je naučna fantastika. Mislim, on daje tačne procene kao, ali te procene se kreću, ne znam, ono, desetinama hiljada godina sa ovakvom tehnologijom, kao ako se ovako budemo razvijali, kao treba ti još baš mnogo vremena da stigneš do tamo. A ono što je kao realno su ove stvari koje smo već dosegli, ono, Mars, Mesec, znamo te stvari neke o Suncu i mislim, generalno se mnogo toga zna o tom nekom kosmosu, ali sve to prilično na nekim eksperimentalnim osnovama i na osnovu teorija Einsteinovih pre svega i Plankovih teorija, koje oni su najviše na tom polju radili, i dobro i Hawking. Tako da je baš onako, mislim, kad čitaš ove tekstove, shvatiš koliko je on bio ono oduševljen svime time, koliko je bio naložen na fiziku i na ta istraživanje, na proučavanje, i dosta toga što, kao mi znamo o kosmosu i o univerzumu, je potvrđeno kroz eksperimente ili kroz empiriju neku i kroz posmatranja i sve to. Ali zapravo kad ti shvatiš upreko svemu tome kao koliki je napredak napravljen u saznanju i koliko smo mi zapravo i dalje na početku, jer mi kao i dalje ne znamo, bar po ome što on kaže, i dalje ne znamo kako je došlo do velikog praska. Znamo kao dosta toga vezano za veliki prasak, ali ne znamo kako je sve počelo, pa su bila sporenja da li se od tad univerzum širi ili stoji statično sve vreme, pa smo u jednom trenutku shvatili da se širi, pa sve su to onako neki koraci koji zapravo ti deluju dosta abstraktno kad čuješ neko naučno otkriće se desilo, ne znam, i CERN što je radio te neke eksperimente i ove kvantne stvari. Da, mene baš zanima da pričaš, da li se posle čitanja te knjige osjećaš pametnije ili još više pogubljeno i tek tu shvataš koliko je sve, pa samo shvatiš koliko je sve strašno. Samo shvatiš koliko si zapravo mali, ali on ima stvarno neke zaključke koji su onako prilično to on ubedljivo prilično ti ubedljivo to objasni, da recimo mi ako ne nađemo u nekoj bliskoj budućnosti način i tehnologijom ne ovladamo da kolonizujemo neke druge planete, mi smo gotovi. Znači, apsolutno nemamo šanse za opstanak u ovakvim uslovima na ovoj planeti. Što? A koliko još vremena? Jel pričamo o našim životima ili ono naši praunuci? Šta se dešava? Ne baš našim životima, ali tipa za 4-5 vekova ovi koji budu su u problemu. A zato što smo ga previše ugrijali? Jesmo, između ostalog i tada. Podgrijali smo ga previše, odvrnuli smo na 11. Između ostalog i to, da, mislim, to je jedna od stvari koje to onako prilično porazi, a zapravo, znaš, kao sve vreme, kad objašnjava i globalno zagrevanje, sve te neke akutne probleme i naravno nuklearna energija kao najveći problem koji smo sebi napravili, to što imamo nuklearne bombe, kad ti on to onako prilično potkovano i argumentovano objasni zašto mi nemamo šanse sa svim ovim dokle smo sad stigli, baš se onako malo izdeprimiraš. Znači, knjiga ne širi pozitivu.
Pa on ono stalno potencira, znaš, da je optimista i on jeste optimista u tom smislu, kao da on ako ti kaže da je loše stanje, on ti da neko rešenje, kao je, moramo... rešenje koje nije baš dosadno. A rešenje da kolonizamo Mars. Moramo, okay, aj sad realno. Znaš, ne, on računa, mislim, on ti to objasni, znači ti imaš ovaj našu civilizaciju koja postoji ono na koliko hiljada godina. I sad mi imamo jedan razvoj koji je poslednjih nekoliko vekova onako dosta brz i eksponencijalan, i on računa da će takav razvoj naš ono tehnološki i svaki drugi da se nastavi i da bismo zahvaljujući takvom razvoju mogli se spasemo. Vrlo brzo mogli da dođemo do stadijuma da ćemo moći da kolonizujemo recimo druge planete, da ćemo moći da uradimo nešto da sprečimo te ishode koje on predviđa kao da mogu da se dese, ovaj, a da nisu dobri. Tako da... Nisi pomogao našoj koleginici. Velika briga. Ovaj, i naravno priča o veštačkoj inteligenciji koja kao... je još jedna nova opasnost. Mislim, on je bio i među onim naučnicima koji su potpisali onaj neki dokument gde se poziva, on kao oni i ovde kaže kao nismo hteli da dižemo nikakvu paniku, samo smo hteli da ljudi razumeju koliko je to zapravo stvar koja može da bude najbolja stvar koja nam se desila ikad i najgora stvar koja nam se desila ikad. I opet objašnjava koliko je to klizav teren i ako se samo na nivou vojske koje će prve hteti da se petljaju sa veštačkom inteligencijom, samo ako se na nivou vojske nešto zezne, mi smo nadrljali ono, a kamoli u nekim drugim oblastima. Tako da, ovaj, da, mislim, on jeste kao to optimističan, je ono kao deklarativno, ali zapravo ti iz ovih njegovih tih nekih analiza shvatiš, znaš, ako se pozivaš na savest naše civilizacije, onda smo malo u problemu, jer on sve vreme potencira da moramo da budemo odgovorni prema DNK ovim genetičkim istraživanjima, prema veštačkoj inteligenciji, a mi znamo da nismo baš odgovorni ni prema planeti, ni prema tim nekim bitnim stvarima, tako da je to malo onako zeznut moment zapravo, kad shvatiš da zavisi od naše odgovornosti sve to. I da, priča dosta i o tim, priča prilično, realno mi zvuči cela ta priča, jer mi smo dekodirali potpuno naš DNK, znamo mnogo o tome, i sledeći korak je da počnemo da ga menjamo na način koji će da unapređuje, na primjer, nas kao bića. I onda sad tu ti se otvaraju mnoga pitanja, između ostalog i pitanje, ok, kao ako budu neki ljudi bili u prilici da unaprede svoj organizam, šta se dešava sa ovim drugim koji nisu u prilici da, znaš, ako napraviš deo ljudi da budu super ljudi, da budu otporni na bolesti, da šta god nabuđiš već ono za svakog od tih ljudi. Deo ljudi ostaje onako ljudi. Šta se dešava sa onako ljudima, da kao... Pa da li žive će... ga Miki onako malo kraće i čao, šta ili će... Onako žive. Miki. Rokaju ga dokle mogu to, i onda vozre. Ako ih ovi super ljudi ostave na miru, ono ne kažu, e ljudi, vi ste... Pa malo im je što su super ljudi, nego će još da jašu ove ljudi, mučenike. Ljudi, vi ste onako, aj paljba. Pa nije u redu. Tako da, da, mislim, dosta nekih Pa se mi nabuđimo, bre. Marko, nećemo mi to moći. Mi nećemo biti, ne, nećemo ne biti onako ljudi. Još da mi smo onako, da, mi onako smo, podcast. Ali ćemo da ga živimo. Ne, neće to još da bude kao, ali vrlo je izvesno da će u nekoj bliskoj budućnosti da ovladamo i time da možemo da menjamo sebi gene onako kako nam odgovara. A šta kaže za lek protiv ćelavosti? Pa i to će, brate. Znači, kidamo sve. Samo da ti Turska kažem, kosa nije tvoj problem. To? A, okej. Okay. Ti izgledaš predivno tako. Pazi, ovo... Kosa je najmanji problem koji imaš. Ti na drugim stvarima možeš malo više da radiš. Hvala ti, da divno si. Bolje. Kad budemo vladali ovim genima, brate, ti ćeš moći da biraš i dužinu, i gustinu, i boju kose, i sve ću, samo kažeš. Hoću s gađenjem da gledam ove onako ljude koji su ćelavi. Tako je. Ili sad ti imaš dve knjige? Imam, ali nadovezuje se lepo na Nenada. Ja ću sada
uraditi jednu brutalnu samopromociju. Naime, ove nedelje smo snimili dve epizode za podcast serijal Čitanje u Stanane, koje izlaze, ja mislim, sledeće nedelje, prva epizoda. I razgovarala sam sa Višnjom Begović i Markom Stalevskim. Marko je super zanimljiv pesnik iz prostog razloga što je on astrofizičar, pa se lepo nadovezuje. On zna o čemu Hawking jeste, priča. On je čak rukovodio istraživanjima prašine u blizini supermasivnih crnih rupa u sedištima galaksije. Eto, opet crne rupe, čovječe. Da. I radio je u Čileu, Japanu, Grčkoj, Americi i tako dalje. I onda ti kad čuješ to, ja sam baš onako bilo u fazonu, ja samo sada mi ne ubacujete neke pojmove dok čitam, neću ništa razumeti, razumeš, neću znati šta pitam čoveka. E, crne rupe su super. Jeste metaforički, ali ne i ovako. I ajde, dobro, ako upadneš, da. Ajde, crnu rupu i nekako, ali sada mi priča tamo o nekim ono bozonima, elektronima i nekim fuzijama. A to se, slabo se rimuju neke reči s tim. Brate, znači, ali čekaj, stvarno... Čekaj, uspeo Nick Cave da ubaci u pesmu. Nemojte. Znači, slušajte me ovako. Čak se zove pesma. Marko Stalevski napisao zbirku koja zove Tragovi kočenja i bukvalno izašla prošle nedelje, tako da je baš sve sveža. I znam i da i jedan razlog zašto sam donela ove dve zbirke nije samo zbog moje brutalne samopromocije, nego zbog činjenice da me često pitaju kao za poeziju šta čitati i tako dalje. I baš mi je drago da sam otkrila dva nova autora i autorku u stvari za koje nisam znala do sada i obe zbirke su zapravo nedavno izašle, ova krajem godine, ova pre nedelju dana. Markova poezija onako ima više nekih kao kako kažem tipova tema, ima tu putopisnu koja mi je super, ali na koju se prirodno manje ložim zato što se više ložim na ove posttraumatske, emocionalne, katastrofalne, očajne i on iako je... A to može spojiti da bude putopisno-traumatska. Jeste, i ono što je zanimljivo kod njega da on nije zapravo želeo da se bavi tim temama, ali da nekako je pisao usput i to, ispostavit će se da su takve pesme meni baš drage. Dakle, ova je prva zbirka koju preporučujem, druga zbirka je Jet Lag, Višnja Begović, to je mlada pesnikinja koja je završila Berkeley studije, master studije kulture, management u kulturi u Njujorku, ja mislim, i ova zbirka je posvećena upravo tim godinama koje ona provela u Americi. Zašto mi se ova zbirka svidela? Dosta sam nekako se pronašla u tim momentima usamljenosti i izgubljenosti u nekom gradu. Ok, ja nisam došla iz Beograda u New York ili Boston, došla sam iz Kragujevca u Beograd, ali osjećaj usamljenosti i neke pogubljenosti i iščupanog korena u smislu od porodice i od svega je univerzalna tema s kojom možemo da se identifikujemo svi koji smo negde to prošli. Mislim da ćemo nje tek da čujemo i da čitamo, ali za početak Jet Lag možete da pročitate. Epo, super, super. Ja sam, za razliku od vas troje, zaboravio da donesem knjigu. Nemoguće. Da, nemoguće, ali srećom, magijom montaže ćemo ovde da ubacimo korice te knjige. U pitanju je geopoetika i izdanje, Claire Keegan, knjiga je Sve ti sitnice. Ja ne znam... Kako sve? Sve te sitnice. A sve te. Ako se sećate, pre nekoliko podcasta sam pričao o irskom filmu Quiet Girl, o sjajnom irskom filmu i onda mi je neko u komentarima napisao da je taj film rađen po romanu ove spisateljice Claire Keegan. Nažalost, ta knjiga nije kod nas još uvek prevedena, samo je ova knjiga izašla, ali dobra vest nam dolazi da će na otvaranju Berlinalea biti prikazan film po ovoj knjizi i to je film u kom glavnu ulogu glumi Cillian Murphy, a film će režirati reditelj koji je radio neke epizode Peaky Blindersa. S tim što nemojte da vas ovo sad navede na pogrešan trag, ne podseća knjiga na Peaky Blinders, nije ni ta epoha, ni taj žanr. I za razliku od knjiga kojima sam pričao posljednja dva podcasta koje su bile ovako dosta obimne, ovo je jedna potpuna krajnost. U pitanju knjiga koja ima nekih 80-90 strana i čita se onako za sat i po vremena, a onda vas danima drži pod tim utiskom i... Knjiga se dešava kao i film Quiet Girl sredinom 80-ih, očigledno je to neka decenija koja nju zanima, i opisuje nekoliko dana pred Božić, u oči Božića, i pratimo tog glavnog junaka koga će Cillian Murphy glumiti u filmu, i on je jedan ovako
divan porodičan čovek koji oženjen, ima 4 ćerke i on je ono što bi se reklo na engleskom hard working man, on radi po ceo dan i pred Božić on ima malo više tu vremena i on kreće da malo preispituje sebe i svoj život. I Malkice posmatra svoje ćerke koje su još uvek devojčice, ali već vidi da će uskoro one ući u pubertet, da će uskoro one da odu od kuće i on nekako ima taj moment preispitivanja čovjeka u srednjim godinama kao jel to to, jel ovo život, šta se dalje tu dešava. I to se dešava tokom velike krize u Irskoj gde postoje tako neke jako upečatljive scene gde mi možemo da vidimo malo pa čujemo kako se mnoge prodavnice u tom malom mestu zatvaraju, da ljudi ostaju bez posla, da ima neka scena koja onako uzgred kaže kako neki vidio nekog dečaka koji pije mleko iz posude za mačku. Tako da je on svestan toga koliko je on odgovoran za svoju porodicu i brižan i zabrinut, a u nekoj fazi preispitivanja svog života i ključan moment se dešava, on inače isporučuje uglavnom ugalj i neke druge sirovine, prodaje to raznim ljudima i on je tu pokazuje tu neku svoju dobrotu što mnogim ljudima kako je kriza daje ono na crtu što bi se reklo, što mu njegova žena prebacuje, ali on odlazi u taj neki manastir katolički. To su takozvane magdalenske vešernice u kojima ja sam nešto otprilike nekad načuo o tome, ali sam potpuno na to zaboravio, a potpuno je neverovatno šta se tu dešavalo. Uglavnom, on dolazi tamo i oni su jedni od retkih njegovih klijenata koji mu redovno plaćaju, što bi se reklo, idealni su, ne treba s njima da se bilo šta kači, ali on tu vidi te devojke koje tu žive. I sad, da čisto uvedem ljudi u priču o čemu se to radi, ja stvarno sam onako baš bio frapiran šta se tu dešavalo. Katolička crkva još negde od, ako se ne varam, 19. veka imala pri svojim crkvama te neke ustanove gde su zapravo dolazile odbačene devojke od svojih porodica. To su bile uglavnom devojke koje su, što bi se reklo, zgrešile, uglavnom devojke koje su vanbračno rodile decu i koje bi njihovi konzervativni roditelji, Irska jeste bila, mislim i dan danas je dosta jaka katolička zemlja, kamoli pre nekoliko decenija, koji su često proterali iz kuće svoju ćerku ukoliko zatrudni. Oni su njih tu primali i što je onako na prvi pogled delovalo kao neko humano delo, ali zapravo je to bilo, to su bili bukvalno zatvorski robovlasnički uslovi gde su one čitavog života živele zaključene i one su tu prale veš i radile takve neke poslove za koje nikad nisu bile plaćene, što je opet dovodilo toga da su te ustanove nije niko mogao da bude konkurentan na tržištu sa njima, jer ti ako imaš besplatnu radnu snagu, da niko ne može da otvori svoju vešarnicu gde plaća radnice, tako da je to bilo nešto što je postojalo decenijama i što su manje više svi znali i što niko nije toliko ni osuđivao ili su jako malo osuđivali, jer kao one su grešnice, kao šta drugo da očekuješ. Ispaštaju grehe čitavog života gde su živele gole, bose, maltene, gladne, onako baš u nekim asketskim uslovima čitavog života. Ima neki podatak, ja sad to sam malo posle googlovao, neke neverovatne cifre koliko je te dece umrlo, one su njih tu primale sa decom, odvajali su ih od dece, ali ono što je meni najstrašniji podatak od svega toga je što je posljednja takva ustanova zatvorena 1996. godine. Mm-hmm. Mislim, to je kao period moje srednje škole, to je godina koja se sećam kao da je juče bila, tako da je to nešto što je trajalo do bliske neke prošlosti. Uglavnom, on se dešava, dakle, 85. godine, on vidi tu jednu devojku koja je u nekoj potpuni depresiji, koja ga pita da li može pokaže gde je reka, hoće da skoči u reku, i on toga potpuno poremeti, prvo zato što on sam ima 4 ćerke, što on negde projektuje da li je to sudbina koja može da zadesi njegove ćerke ako zgreše, a ono što ga dodatno tu pogađa je saznanje da je on vanbračno dete koji srećem nije imao takvu sudbinu, jer je njegova majka bila služavka u neke žene koja je bila neka malo viša srednja klasa, koja je prihvatila da se ona porodi u toj kući, koja je faktički njega odgajala, pošto mu je majka rano umrla, tako da onda on često, gledajući te žene, te devojke, razmišlja da je to mogla da bude njegova majka, da je on mogao da bude ta neka beba koja je tu negde umrla od gladi, smrzla se, i onda on više ne može da bude isti. Tako da otprilike ne bih dalje otkrivao, knjiga je jako se brzo čita, jako je dobar stil, ima tako nekih, čak mi se čini da mogu bi da kažem nekih irskih opisa, jer ona kaže u jednom momentu opisuje, jako slikovito opisuje prirodu i sneg i kako izgleda to mesto pred Božić,
ima ta rečenica na dva mesta gde kaže voda je bila crna poput piva. I meni to tako nekako irski opis, kao kome je još asocijacija na crnu boju pivo? Mislim, baš nekako, kao, baš nekako lokalni opis. Tako da stvarno knjiga, kažem, jako je tanka, jako se brzo čita i tako vas lepo uvuče i kad je završite, vrlo ste, ja sam 2-3 dana bio pod velikim utiskom te knjige i ta devojka, žena, fenomenalno piše, ja se nadam da će Geopoetika objaviti još neku njenu knjigu, ne znam, ovaj film Quiet Girl je sjajan i pretpostavljam da je takva knjiga, a baš me obradovala vest da ćemo evo za 2-3 meseca moći da gledamo i ovaj film i mislim da će Cillian Murphy biti fenomenalno ulozi tog brižnog porodičnog čoveka, tako da, da ponovim još jedan put, Claire Keegan, Sve te sitnice, Geopoetika izdavač. Cool. Okej, okay. Ćemo muziku? Yes. Ajde. Viktor. Šta si slušao? Nisam ništa slušao. Odlično. Dobar početak. Dobar, ovo, da. Odličan početak. Ovo bećeva, da. Da, da. Dobar početak. Maša je našla neke dve pesme. Sad ću vam pustiti. mi možemo zapravo da ovu rubriku pitamo šta je, Viktore, šta je Maša slušala? Da, možete, slobodno možete da slušate. Ne znam kako mi se izvuče cela nedelja, odnosno dve nedelje, a da ništa nisam slušao, ali se desi. Pa dobro, Viktor. Ali dobro, pa ja te razumem, pa ti znaš da ja nekad slušam. Jeste vi nešto slušali? E, ja sam mnogo slušao, dobro, ja se spremam za ovaj podcast. Majde, bre, da, evo, druže, ja sediš kući samo i se izgleda. Čitam knjigu 80 strana, znači, tu sam džido. Čitam novog Uelbeka, bit će sledeći put, pričam o tome. Znaš šta, nekoliko pesama je Maša novih čula. Malo čula sam malo pre da si je zvao i da si je pitao, Mašo, jesi ti baš je puštala ovaj jeste, dram? Jeste, zato što imam šazamovanu jednu pesmu, ali se ne sjećam zašto sam je šazamovo i onda kao jedino može da bude objašnjenje, to je da smo negde bili i da je Maša nije stigla ona da šazamuje, pa je meni rekla i stvarno se tako i desilo. Bravo. To je pesma Friend Zona od grupe Dram. Dobro, čuli smo za grupu Dram. Jeste. Znamo ju, znamo za njih. Ova pesma mi se sviđa. Poslušajte. Super. Nenade, ti? Sviđa mi se brzina kojom ovo ide, stići ću da odmorim. Ajmo. Kakva pesma? Piši mi ovo pesmu. Imam još ja pesama. Ti čitaš playlistu baš? No? Da, ovo je, mislim, moj je Spotify. Vidiš šta je prijatelj? Kako on brzo, a kako pa vas... Pa ne, ajde da ošerimo popkaz da bi ti mogao da spavaš. Šta, čekaj da izvodim. Bolesna sam. Izvoli, ja ti kažem, nije problem. Kaže, idi. Jel hoćete da idem? Jel vam pa kažem ne, da idem? Ne, jel, ili da malo jel sad bolje ubrzamo? Da bez tebe pričamo ko ljudi ili da sad da smandrljamo sve. Ma, da bi ti ajde, išao do sada? Ma, ajde, neću da se svađam s tobom ovde pred narodom. Ja o muzici ne mogu pričam da izošljerim. Tako je. A pošto si o Stephenu Kingu baš kratko, Hawkingu. Hawkingu. ovo je neki ajde. Kao elektro pop. Kako bih on cepa svoju pjesmicu. On sve se raspada. On je profi, on je profi. Ovo je Titanic tone, on svira. Neki kao onako rock, malo je čak kao Vucarami, malo i na Butch Cassidy, znači taj neki je žanr, u smislu neka, oni pevaju o nekim devojkama, nešto je. Baš neobično. Da, aha, dobro, da. Da, pa meni to okej. Okay. Znači, tu je... Voliš da slušaš pesme o devojkama? Pa dobro, lepa tema. Ne, volim da slušam razne pesme ili savjeta, nego kao volim da slušam i o tome, ja sam svestran. Više slina ličnost, tako dalje. Se kaže. Dalje, imamo, Beyoncé je izbacila nove neke. E, čula sam, dva nova singla beš. Dva nova singla, od kojih i oba su nešto kao... Country. Da. Pa su i optužili da ne može da... To je ono, kako se zove, apropriacija. Da, da. Čekaj, ja to uopšte nisam ispratio. A, optužili su je da radi apropriaciju belačke... Ma dok je to nego... Da, i onda su oni ovi pokušavali da objasne pa čekaj, da je čak i country. Pa čekaj, koliko ima belaca i repera i... Ja da sam country. Čuo drugu optužbu. Da ne možeš da pevaš o countryu u trenutku kada svet gori. Jer country je muzika koja je onako bezbrižna i, kako bih rekao, teme koje obrađuje su neke... Jesi siguran? Pošto... Limonadice. Nisam baš veliki poznavalac country muzike, ali mi se čini da nije baš istina da su sve... Pa nisu sve. Ali mislim kad su to mračne i teške, to su uglavnom neke lične drame. Pa a ove njene nisu mračne. A nisu ni lične, da, njene su... Ne. A dobro, na stranu optužbe ili pesme valjaju? Jedna valja, zove se 16 Carriages, ta valja. Ova druga je, zove se Texas Hold'em. I ona je baš bukvalno kao neki country, bukvalno bilo ko bi moglo da peva, a ova 16 Carriages ima nešto Beyonce u sebi. Pa dobro. Ajde tako da kažem. Pa da. 1-2 ok procenat. Da, jeste. Ali je, 50% uspešno. Jeste čudno što je se okrenula ka countryu. U smislu kao da ne pokušava da
apropriatuje belačku muziku, nego pokušava da iskopira Taylor Swift. Pa Taylor Swift, ona ide kontra. Njus početka ide, karijere, da. Da. Ona ide ovaj, kontra Taylor Swift. Nisam ja to shvatio, mislim, nisam ni pročitao te optužbe da pokušava da belačku muziku prisvoji i da se tu umulja i da kao osvoji taj prostor, nego više pokušava da, više vidi da tamo ima para. Tako sam ja to shvatio. Pa dobro, da. I jeste i meni čudno, kao šta ćeš u kantri. Ja ne vidim baš to kao više nima para, mislim, ona žena poprilično ima para, nego meni je potpuno okej. Ali ima i troškove. Pa da, ima prihode, ali ima i rashode, ali hoću da kažem, meni je potpuno okej da neko kao se isproba u nečemu novom, posebno neko ko je toliko kao priznat kao umetnica, priznata je kao umetnica, brate, bukvalno može sad da eksperimentiše šta, sa čim god hoće, ima može, pravo i okej da bude okej, odlično ili loše, ali kao ima pravo da proba. Da, ova jedna pesma, to što kažem, kao ima nečega, 16 Carriages, ima nešto gde je kao ti vidiš da je htjela da je nešto malo i eksperimentiša, a ovo drugo je baš bukvalno si u fazonu, šta se dešava? Nemam pojma čemu služi. Da. Ali okej. Okay. I? Idemo dalje, top lista, peto mesto. Peto mesto, ovako, šta mi je Maša još pustila? Pustila mi je, oh Bože, pobeglo mi je, sad zaboravim se kako se zove lik, ima jako, jako čudan... čudno ime. Čudni od Fuficer. Da, ne znam kako se izgovara. Fufi Fufcik znam kako se izgovara, ovo ne znam kako se izgovara. Čezile, recimo. Piše Čezila. Piše se Czezile, ali možda je Czezile, ne znam. A iz koje zemlje? Pa, ja mislim da je iz Amerike. Bini. Bini se zove pesma. Kao kapa? Da, kao kapa. Čovjek nema više ni jednu pesmu, ni jedan album, ništa. Samo to, samo jednu tu. I užasno je poznat. Ti si early adopter. Nisam ja. Čekaj, ladno ste otkrili lika koji ima jednu jedinu pesmu, koji je iz Amerike. Da. Nije tipa tvoj prvi komšija pa da ga ispoštuješ. Kaži mi, Viktore, kako dođete do toga? Mislim... Kuca Guys with One Song i onda gleda. Nisam ja, ljudi, Maša je. Ne, pa kaže nam, živi sa ženom, po Bogu, imate dete, valjda vidiš kako dolazi do muzike. Ona se kreće na mestima gde se čuju dobre pesme. Gde je to? Shopping mallovi. Pa nije, nemoj tako, molim te, ono kao i liftovi i tako to, ne. Nego u nekim cool kafićima. Znači, okej, Maš ima neke pretenciozne prijatelje koje otkrivaju ove. Kafići su izvori muzike. Šazamuje, uzmi i šazamuje, ona čuje. Dobro, to i ja radim često. Kaže, šta je ovo, ovo je gotivno, šazamuje i onda kao, kaže meni, ovo je dobro. I ti kažeš ovim divnim ljudima. I onda slušaš i onda kažeš namo, okej. Ja širim dalje. To je to. Okay. Super, super. Dobro. Ajde. E, ljudi, u ovom trenutku, kad vi slušate podcast, Idols su već izbacili novi album. Ko? E, super, Idols. Super. Baš sam gledao juče kad će da izađe. 16. I... izlazi, da, pričat ćemo u narednom podcastu, vjerojatno o tome. Smo pominjali njih? Jesmo. Ja sam spominjao i Nenad je spominjao ranije. Da, oni su objavili tri pesme koje će se naći na ovom albumu. Izbacili su juče, ja mislim, novu. Koja je onako prilično baladica i sad ono što je meni zanimljivo sa tom pesmom je kako su uradili spot. Spot, bukvalno su uzeli spot Coldplay-a za Yellow. Mm-hmm. Ono kad je Chris Martin u onom, onoj kišnoj kabanici. Na plaži i kad cvićem. Uzeli su ceo spot i na pomoću veštačke inteligencije su napravili da on peva njihovu pesmu. Znaš kakav spot istripovan? Bukvalno, zbog čega? Bukvalno ceo spot su uzeli. Mogu. I delo je zanimljivo. Naravno, naravno tražili dozvolu, sve tu ovi dali dozvolu bez problema i čak im je Chris Martin pomagao oko svega toga da naprave. I znaš kakav je bizaran spot? Chris Martin koji peva Idols pesmu, koja je baladica, onako dobra je pesma, ali potpuno je bizaran trip. A bilo bi još luđe da je neka rokačina kakva oni imaju. Bilo bi još luđe, da, to mi je palo na pamet, ali ovo je onako lagana pesma i dobra je pesma. A izvini, je li uz njegovu dozvolu ili to... Uz njegovu dozvolu. Aha. I bukvalno... I Amin i pomoć, da, čuješ šta kažem. Čak si uključio i on u sve to da im pomoge. Da, oni dolaze ovog leta, ali imaće neku evropsku turnelu, koliko mi je javio naš gledalac iz Rijeke, ako se ne veru.
Padovera bit će najbliže u Padovi. On mi je baš pisao kao, ajde, dođi do Padove, rekao, pa nije mi baš toliko blizu, ali deluje mi da neće doći ni do Slovenije, ni do Hrvatske, a baš bih htio da ih vidim. A dobro, znaš šta, mladi su, uhvatit ćemo ih negde već. Fountains DC dolazi u Ljubljano do duše, ali da. Evo, za Idols ne znam. Da, tako da eto, to mi je privuklo pažnju i ovih dana sam slušao, mislim, izbacili su novi spot Crosses, to je inače projekat, mislim da sam ih možda pominjao prošle godine, projekat Čina Morena iz Deftonsa i Šona Lopeza iz benda Far. I to je Činov elektronski projekat. Mm. On tu radi elektronsku muziku i to je, mislim, sad su prošle godine su izbacili ovaj album novi, posle tipa 10 godina, 10 godina je prošlo od ovog debi albuma i jako čovjek uživa u toj elektronici. Mislim da mu baš prija ono da nije sa Deftonsima, da nema gitara. Mislim, ima i ovde nešto malo gitara, ali je prevashodno ono neki dark wave, synth pop, dream pop, onako neke laganije pesme. Gostuje im Robert Smith na ovom albumu u jednoj pesmi i stvarno je... Znaš, kad vidiš ono, to je što osjetiš da neko uživa u tome što radi, baš su onako pesme lepo osmišljene i lepo izvedene. Čekaj, to izašao ceo album ili neki single? Ceo album. Aj, baš je dobro, tim paži, zvuči mi zanimljivo. Ceo album i stvarno je mnogo dobar, za razliku od nekih drugih ljudi koji su tako imali te neke izlete iz gitarske muzike u elektroniku i to ne bude baš najbolje. Ovde Čino, mislim da je baš uradio domaći zadatak, ono i baš to... Kao da je dugo to sve ležalo u njemu i onda je samo rešio da izbaci. Mislim, taj debi album isto bio dobar, ali to je izašlo 2014. Znači, ovo je skoro 10 godina nakon izgleda su samo sačekali, nisu imali verovatno nikakvu presiju sada da izbace bilo šta, nego su izbacili album onda kad su imali dobre pesme. I stvarno je svaka pesma na svoj način, bilo da je laganija, bilo da je malo brža, sve su dobre, a i te koje su brže su baš onako dance stvari, nisu brže u smislu kao čisto da ne povežu ljudi sa Deftones, da je to neka žestina ili ne znam šta. Tako da eto, ako nije slušao album, stvarno mi smo ga vrtili prošle godine, nam je bio i na playeru na ovoj top listi najboljih albuma za 2023. Baš smo ga slušali dosta, ali sam se setio od njega da nisam pričao albumu zbog ovog novog singla koji su izbacili, to je spota koji sa isto tog albuma. Eto, to je preporuka. Se meni čini ili taj žanr ima neki baš veliki moment sada, ili me samo kao taj neki elektro, synth, pop, dream, wave, kako si ga nazvao? Pa ima, da, s tim što... Zato što, izvini, i u ovom filmu što smo gledali, isto je taj Nipple People... Pa da, malo taj vibe 80-ih. Da, jeste, da. Samo što je to jedno vreme onako baš bio revival onog 80-ih, synth popa 80-ih i tog nekog zvuka. Baš su išli na to da, mislim, čitava se tu scena napravila oko toga, Kavinski, recimo, jedno od imena koje je prilično popularno bilo u tom periodu. I to je onako krenulo baš... To je iz filma Drive, je li tako? Jeste, ono Night Call. Da, čak su i neki krenuli da koketiraju neki baš veliki, između ostalih i Weekend je počeo da koristi taj sound kad je to postalo malo popularno. Ali sad taj vibe 80-ih već malo zamire, a baš ovo što rade Čino i Sean, to dolazi baš u prvi plan i to je onako baš, jeste taj dark wave i synth pop, ali osavremenjen, nekako modernizovan, tako da prilično dobro. Da, ja bih samo nadovezao na kratko, nisam uopšte teo da pričam, ali kad smo kod 80-ih, ja sam 2-3 puta spomenuo band Future Islands, oni su objavili pre nekoliko nedelja svoj album, i oni su izbacili par singlova i meni je toliko prijao i baš imaju taj vibe 80-ih i ako vidim, kritika nije toliko oduševljena, mislim da nijedan album nisam njihov toliko slušao, pa mi je zato toliko možda prija, moguće kad bi ga sad poredio jedan po jedan da možda ima i boljih, ali da, pogotovo su i nekako i deluje mnogo i emotivnije, jer čitao sam da je pevač imao neku vezu na daljinu, on je živio u Americi, njegova devojka u Švedskoj, pa su oni raskinuli, tako da ima dosta pesama gde se spominje i Švedska i taj raskid, tako da ko i ole voli
80, ali to što kažeš 80 u nekom novom izdanju, malo nekako energičnije nego što bi to zvučalo pre. Pa da, da, mislim ovde Crosses, mislim Chino, znate ono kakav je njegov vokal, on ume kad peva te čiste vokale jako emotivan i jako to dobro zvuči i ovde baš je onako izbriljirao ovaj, što se toga tiče, nema uopšte ovih nekih grubih vokala, skroz su clean. I ovaj, to zvuči fenomenalno, jer on stvarno kad pusti glas još ovaj, ima tu neku svoju ekspresiju i sve stvarno zvuči odlično. Hoćeš ti da kažeš nešto? Ja sam otkrila neki bend uz pomoć čoveka koji nema sliku i piše Hans. Da se zove, ima, pisao mi na Instagramu. To je neki nemački dragan. Ja, dosta bizarno, znači čovek sa nula followera i nula postova i ne znam da li prati nekoga, 30 ljudi, on prati i kaže, slušaj Larkin Poe što su uzele Grammy za album, za popkast, kao Black Kid, samo još bolje, plus girl power. Posljednja rečenica, nisi feminizam ako ne poslušaš. I ti šta ćeš? Ja ovako gledam. Kopre nije feminizam. Prvo, okej, okay, ali, znaš kao, ne bi se možda, nego, sad naravno, prodao mi je priču za Black Keys, da mi je rekao bilo šta drugo, ne, nije morao ništa više da kaže, samo to. I odem ja da ih poslušam. Znači, to je neki duo, dve ribe su u bendu. I poslušala sam i tebi onaj dan. Znači, to zvuči super u nivou muzike. Da. Ali način na koji ova riba peva mene često iritira. Ima neke, opet, country. Country, momente. Folki koji... Ali not in a good way country. Znači ima pesama više... koje su super i super je upakovala zato što je tama našla dozu tog country, folka i roka, tog bluza, šta god, kako god hoćeš da ga nazovemo. A onda samo u nekim pesama to pređe tu granicu koja meni odgovara. I samo nekako mi je neslušljivo. A gitare su im do jaja, znači i onaj, mislim, bubnjima i gitare, sve super. I ima taj vibe Black Keys-a koji ja volim, ali samo, brate, kad ona krene da zavija kod Dolly Parton, nekad sam u fazonu, pa nemoj baš toliko. Mislim, je zanimljivo, ali nije meni, mislim, ima par pesama... A nije čak ni Dolly Parton. Fore je u tome, Dolly Parton je okej. Okay. Ali fora je u tome što ovo je meni zazvučalo bukvalno na one neke radijske pop balade, znači pomešano sa tim nekim countryjem, znači baš onako najgore od svega. A čekaj, neke pesme su takve ili su sve takve? Pa većina je takva. Neki momenti uleću, ne znam, baš je čudno. Ali ima pesama koje su kao... Mislim, ja nisam mnogo, ti si vjerojatno mnogo više slušala od mene, meni si pustila par pesama, ali i u tih par pesama je, nije čak ni cela pesma takva, nego samo nekako... Samo je pobegne nekad. Pobegne, da. Sklizne u country. Jeste, kao sad kad bi neka naša, ne znam, pevačica koja ima folk glas, krenula da peva nešto rock i kao peva ga tačno kako ide. Sotara si trilerovan. Ali ga samo u nekom trenutku ga izvori, ti će pozvati šta bi ovo, razumeš, i onda se vrati. E, otprilike je tako i ovo s tim da ima nekih pesama koje su, ono, poprilično pročišćene i cool, ali, mislim, drago mi je da sam ih otkrila, baš su zanimljive, sigurno da ću pratiti još malo šta budu izbacivale, možda se to bude menjalo, jer stvarno muzika je super. Ali nisu baš bolje od Black Keys. Kakav osmeh. Ko Zivo Štrljić. Da, to su teške izjave. Tako je. Inače, Black Keys, ne znam da li sam pomenula, ali meni nije problem da kažem opet, oni izbacuju ove godine novi album. Ja, kad izbacuju? Oni imaju taj novi single, a kad će album? Evo, sad su nešto se javljali juče za Dan zaljubljenih, imali su neku playlistu, to možemo isto da šerujemo njihovu kao Valentine's playlist. I najavljaju stalno, uskoro bi trebalo da izađe. Znači, nemamo datum još uvek. A čekaj, ovaj serijal skečeva na Instagramu, to je najava za album. Jeste, prvi skeč je bio u fazonu, brate, izbacujemo novi album, rekli su nam da treba da imamo kao reelseve, da imamo videe, pošto to kao ljudi više prate nego postoje. I onda je prvi bukvalno bio najava da to da će sad kao snimati kao retardi, ono neke, ali su otišli baš u produkciju, mislim. Jeste, baš su pravi skečevi, ono, malo su i iznad SNL kvaliteta. Da viš to nisam uopšte ispratio. Da, baš, mislim, duhoviti su poprilično i uvek imaju neke dve ribe koje su u kuglani, koje su fazonu Kosovo dva matorca. Mlade ribe koje ne znaju Kosovo dva matorca. Da. Dobro, lepo. Ja sam otkrio jednog muzičara koji se zove Lauren Kramer. Kako? Lauren Kramer, kako bi se već čitalo. Kramer. Kramer. Kramer.
Kramer, Kramer protiv Kramera. Ili, ili Kramer, zapravo. Kramer. Pošto u jednoj pesmi kaže My name is Lauren Kramer, ali kako god, on ima nekoliko singlova, to jest gledao sam na Spotify njegovu diskografiju, koliko sam video, barem na Spotify, nema ceo album, ima, ono, objavio po jednu pesmu, recimo, poslednjih par godina, ali ono što sam ja slušao ove godine, pre nekoliko nedelja, objavio je dve pesme, Hollywood Boulevard i Glove Maker, i Hollywood Boulevard je jedna od lepših pesama koje sam čuo poslednje vreme. Ja sam toliko u njoj uživao i ajde sad da ne opisujem pesmu, ali recimo ako volite, a znam da vas dvoje volite Father John Misty-a, ima malo taj neki vibe, onako nežno, emotivno, da ona muzika koju ja volim da, kako kažem, da voziš uz neki lep zalazak sunca i gledaš negde u daljinu i da te onako ide neka muzika u pozadini. Tako da stvarno, obe pesme su jako dobre i nadam se da će objaviti album jer deluje mi da je onako na nekom jako dobrom tragu. A druga stvar koju bih da spomenem, ja volim kad tako se pojavi opet neki bend na koji sam zaboravio, koji sam nekad voleo. Kako ovih dana i dalje imam tu neku naviku da povremeno slušam BBC Six i tu često imaju neke emisije da objavljuju nove pesme. Grupa Gossip ima novu pesmu i to pesmu nakon 12 godina. Pesma se zove Real Power i fenomenalna. Ko je voleo Gossip, ono, Standing in the Way of Control i ostale hitove, ovo je to. Taj ritam, loženje, ono, žene, snaga, prava i ostalo. To, znači, ona vaša klasika, znanje. Ono, pa ne, to, to njihovo loženje i, mislim, pesma je Real Power. Znači, baš onako, to je taj ritam, to je taj glas i ja sam stvarno na tu grupu potpuno zaboravio. Čak sam video pre ovog singla da dolaze na In Music u Zagreb i baš sam pomislio, bože, ovaj band još postoji, nisam pomislio na njih 10 godina i onda sam gledao sad, oni su poslednju stvar objavili 2012. Tako da je ova pauza bila od 12 godina. Tako da ova pesma verovatno najavljuje novi album, čim će ovog leta biti festivalski aktuelni i jako je dobro. Znači, ko voli Gossip, znači nije ništa ni bolje ni gora, to je taj neki fazon gde su stali 2007. 2008. Pritom ja se sećam, oni su bili na Exitu neki, ja mislim 2008. ili 2009. To bi tako dobar koncert koji je do duše rano je počeo, sećam se da je bio dan još uvek, pa je to onaj moment kad na main stage-u i neki je zalazak sunca, ali dalje nije neka gužva, ja sam njih gledao iz nekog petog reda i super su bili, ali maltene da sam od tada zaboravio na taj bend i evo sad, nakon toliko godina se vraćaju i sjajno zvuče, tako da eto, moći će ljudi u regioni da ih i gledaju u Zagrebu, Gossip Real Power. Prelazimo na Svaštaru. Ajde. E, tu ću da pokidam. E, aj sad. Ajde. A, možda nisam ništa. Šta je Maša još otkrila? Ne, nemoj, molim te. Možda ja nisam slušao nikakvu muziku, ali zato Instagram kidam. Gledaj ovo. Gledajte ovo, ljudi, molim te. Šta sam... Gledajte šta sam sve lajkovao. Možda ste već i vi sami otkrili ovog lika. Ali ovaj, evo, reći ću za svaki slučaj. Ovo je moment na slavi kad ti ono pijeni teča pušta smešne klipove. Bukvalno, jesi bukvalno. Jesi vidio kako ovaj majmun padne? Evo radio. Ali uđe na Viber svoj ali grupu sa ordacijom. Gledaj do kraja obavezno. Znači što mi je poslo Mile, gledaj ovo koliko je ludje. Ali nemoj da prekitaš, na kraju je super fora. Gledajte ovog lika. Zove se, mislim na Instagramu se zove Francis Bourgeois. Znači ovako se piše. To mu je pseudonim, nije mu pravo ime, proverio sam. On je lik koji snima sebe kako gleda vozove, znači Trainspotting. Trainspotting, on je oduševljen vozovima i zna svaki model. Zašto ti i Dobrica pratite tog lika? Samo da te pitam. Dobrica Veselinović i Viktor Marković prate... Pa dobro, Dobrica gleda ljudi zbog pruga. Ali najsmješniji je moment što on snima voz koji dolazi i priča ti sve o vozu, istorijat voza, model voza i tako to. Međutim, ima GoPro kameru koja mu je nakačena na facu, koja ne snima voz, nego snima njegovu facu i snima njegovo oduševljenje dok voz prolazi. Viktore, ti si... Pogledajte, molim vas, koliko je ovo smešno i koliko je ovo dobro. On se na kraju nekih videa, kada voz prođe pored njega, to je najobičniji putnički voz. Samo da kažem, nisu nikakvi istorijski vozovi. A šta, govori godinu proizvodnje? Da, govori ovaj, kuda ide taj voz, gde ga možete videti, gde se obraća i voli mnogo kad mu mašinovođa pisne sa onim pip, pip, znate ono. I tu odlepi, ja. Tu odlepi i neki put se rasplače. Carski. Lik je dosta poseban, moram da kažem. Lik je vrlo poseban, tim pre što možete da vidite i kako se oblači. To je isto postalo hit. A misliš da on u liku ili on stvarno takav? E, sad, to je isto dobro pitanje. Bravo, Marko. Čitao sam malo u tome.
ne mogu da provale ljudi do kraja da li je on u liku ili nije, zato što kao ovi koji su ga intervjuisali, on je sad velika zvezda u Engleskoj, a i šire, i mnogi celebriti sad sa njim dolaze da bi... Gledali vozove? Da. On im priča o vozima, pošto kao ko još normalan zna bilo šta o bilo kom vozu na svetu. Mislim, jesu fascinantni vozovi, ja volim da se vozim, ali nisam znala toliko da ima... On je stvarno, od kad je bio klinac, opsednut vozovima. Pa dobro, reč Trainspotting, to je, jesu. Jeste, postoje da. Ljudi koji stvarno gledaju vozove. Postoje ljudi. U Britaniji, verovatno, ima više. To sam htio da kažem, ima nekoliko puta... To kod njih nije čudno. To je svuda čudno. Ali očigledno imaju, ali dobro, beš i prve pruge su valjda bile tamo, oni imaju možda ta istorijat, oduševljenje. Da, imaju istorijat vozova, ali da li, zašto imaju istorijat oduševljenja vozova, ima to ne znam. I gledanja vozova, da. I vidiš, on ide po vozu i mazi, ovaj, kako se zove, sedišta, pokazuje ti vece šolju u vozu i tako to. Brate, je metalno nešto dugačko koje ide ovako okolo, čudno je. Ne, jeste čudno, okej, okay. Ali jesmo mi sada kao prihvatili voz zdravo za gotovo. A čekaj, on se podjednako oduševi svakim vozom koji prođe? Ili ima ono gradaciju? Ne, ima ono top listu, razumeš, kao nekih vozova. Bože Marko, pa nisi. Ja se stvarno izvinjavam. Ne, pa nisu svi vozovi isti. Neki put se desi, to možete vidjeti u klipovima, da ima neka, na primjer, neka... Neki vozovi sa njegove top liste koji se u nekom trenutku ukrštaju i on zna gde će se ukrstiti, na kojoj stanici, i dođe tu i kao kad dva voza sa top liste. Tu eksplodiramo mozak. Eksplodiramo mozak, bukvalno. Ja ću stvarno zapratiti. E, ali ovaj, samo da napravim jednu digresiju. Ja pokušam da provalim taj fenomen, ovo što si rekao da je postao jako popularan. Znači, ljudi koji snimaju neke sadržaje na društvenim mrežama, bilo Instagram, TikTok i to, sve češće se desi, ok, ovo je malo bizarno, ali sve češće se desi da neko snima neki sasvim običan sadržaj i da ljudi odlepe, da krenu da ih stičuju na TikToku, da odgovaraju na njihove TikTokove celebrity, da ih imitiraju celebrity i to. Meni je Maja pokazala jedan par, Amerikanci mislim da su, ne znam kako se on zove, ona se zove Puki, to je kao nadimak, i oni imaju, vidiš, neki onako relativno lep život, oboje su tako ono skockani, simpatični, i oboje vole da se oblače i stalno menjaju neke outfite, i kad god treba da krenu negde, a stalno negde idu, putuju, izlaze i sve to, kad god treba da krenu, oni samo stanu ovako pred kameru, njih dvoje, i ovaj, on napravi uvod kao i dobro, kao Puki, šta si ti obukla danas? Oni su par, inače. I ona sad objašnjava šta je sve obukla danas, ispriča onako kratko, i on onda je, pa dobro, evo, ja sam obukao te i te pantalone, cipele, ono, standardno naše i sve to, i na kraju on njoj udeli neki kompliment, ono, kaže nešto lepo i poljube se, razumeš? To im je ceo kontent. I oni su milioneri sada. Ljudi su odlepili, znači, to je nenormalni pregled i, kažem ti, celebrity, ono, odgovaraju kao ili ih imitiraju. E, soba je nešto jako lepi. Mislim, koja je fora? Zašto? Šta su uboli? To su likovima kao... Ne, likovima kao... Ne, no, oni nisu likovima, oni su to. Imaju, mislim, neke, ono, vide, tipa, kad sede i klopaju nešto, pa kao on je pitao, kao, šta to jedeš? Ono mu objašnjava šta jede, imaju nekog psa koji je onako ovaj, simpatičan, pa i sa njim tu nešto, ali uglavnom im je content to samo ispričaju kao, ovaj, eventualno kažu gde idu, malo pričaju, samo nabroju šta su izvini, se oblače najobičniji ili su tu nešto ekstravagantniji? Oni imaju te neke outfite koji su, ono, ponekad su malo ekstravagantni, ponekad su skroz obični, mislim, on kako se oblači, ja sam u fazonu, brate, ne bih izašao iz kuće ovako, jer tako malo bangao izgleda lik u smislu građe, i onda ono, kao, ne znam nije, čini mi se koliko god da se obuče lepo, ovaj, nekako to na njemu tako stoji specifično, ali ovaj, ponekad je potpuno obično obučen, znaš, tipa trenerku i patike i ne znam, gore, ne znam, neku majicu, i on samo nabroji šta je ali bilo bi super da oni to urade, obuku se, izađu napolje i onda odu na stanicu da gledaju vozove. To bi bilo tek ono novi nivota. To bi bilo nadogradnje priče. Ali samo sam teo da kažem da mi Maja to kaže, da su oni nešto nenormalno popularni i to, i baš ne mogu da skontam uopšte kao, očigledno nema principa na šta se ljudi zakače, samo im se neko dopadne, i to je, Maja kaže kao mnogo su slatki, znaš, kao
ovaj, to kad ispričaju i to kad on joj da neki kompliment kaže i nešto lepo je ovaj, izjavio ljubav ili tako nešto i poljube se, razumiješ, i to je kao ljudi su odlepili na to. A ovako, znaš, scrolluješ TikTok i najdeš na taj klip i pogledaš ga, u fazonu si ok, kao nikad ne bih kao to pratio redovno, takav neki sadržaj. Tako da evo i ovo sa vozovima mi tako, samo što evo malo ima taj bizaran moment, ovo nije toliko bizarno, ovo jeste. Ali prodao si mi priču, zapratit ću ga. Neobično je skroz. Jako je feel good content, zato što... Voz. On koji gleda vozove. Mm-hmm. Verovatno ta sreća njegova, da, ono, kao te odrede. Da. Pazi, čovjek se na kraju stvarno rasplače. Ja ne znam sad da li možeš da odglumiš toliko da voliš ovaj, da toliko voliš vozove da kao na kraju plačeš kada prođe od sreće, kad prođe voz. I ti si zbog toga isto srećan kad vidiš njega koliko je on srećan. Zbog tako nekih stvari koje mi uzimamo. Moguće da je zdravo to za gotovo. Plus je lik ultra smešan. Tako da to je dodatni bonus. Dalje. Dobre. Nisam gotov. Imam još ljudi. Zanimljivi. Ljudi? Pa da. Ljudi na internetu. To jeste, tako mi lik se zove gleda ovaj avione. Ne. Ovo je lik koji je lingvista. Na Harvardu je ovaj diplomi, odnosno da li već PhD na Harvardu lingvistike, koji ti objašnjava razne, kako bih rekao, zanimljivosti u jeziku, ali na jedan jako prijemčiv, a u isto vreme i neprijemčiv način, zato što ulazi u te neke detalje i sitnice za koje moraš malo da si lingvista da bi ih razumeo. Znači, akcente te i te, slogove te i te, lik pokušava da izmišlja nove jezike i uspeva u tome, ne znam na koji način. Zove se Adam Aleksić, a na Instagramu je Etymology Nerd, verovatno i na TikToku. Isto tako. Ne mogu da ni da prepričam o čemu sve lik priča. Znači, morate da zapratite i da vidite šta on pronalazi u jeziku, kakve sitnice. Naprimjer, našao je da iz nekog razloga dosta nekih izraza u slengu, kada hoćeš da kažeš da je neko uspešan, koristiš neke pojmove iz hrane. I onda je on to negde u etimologiji, lingvistici našao da to ima veze s tim što je nekada, jeli verovatno kad je to nastalo, hrana značila uspeh, pa je tako se prevelo. Fleksovao si sa hranom. Tako da, eto, mislim, sad sam baš onako dao neki primer koji je banalan, ali ima mnogo, mnogo zanimljivijih stvari. Mene je baš onako oduševio, ne samo zato što sam kao jezike studirao, nego mislim da svakome su ovakve stvari interesantne. Ispravite me ako grešim. Mm-hmm. Dalje. Čekajte samo da nađem kako se zove ovaj sledeći lik, zato što mi je pobegao. Moje pamćenje je katastrofa. Dok ja ne nađem, može neko drugi da preuzme. Ti nešto, ili imaš ti da preporučiš nešto? Da, ja sam gledala predstavu u Bitefu, zove se Prima Facie. Nadam se da sam tačno pročitala, pošto je, ne znam da se facie, ali verovatno facie. U pitanju je komad koji je izašao faktički prošle godine i postavljen je na Broadwayu i u Londonu, britanska spisateljica Suzy Miller. I sada je postavljen u Bitefu kao monodrama u režiji Anje Suše, a Maša Dakić igra glavnu jedinu ulogu. I onako baš je jaka predstava, moram priznati, i potresna, ali i jaka. I vrlo aktuelna. Ona dosta preispituje sudski... ceo sudski sistem i način tretiranja žrtve, to jest žrtava seksualnog nasilja, a sve se dešava kroz prizmu žene koja, Maša Dakić igra, dakle, ženu koja je tužiteljka, način na koji se ona odnosi prema žrtvama i kakav je ona tretman imala prema njima do jednog momenta, a kakav onda kada se nešto desi, kakav onda ima, da sad ne spoilujem. Dugo nisam gledala neku monodramu i onako bila sam poprilično skeptična kako da li će, znaš, kao da li drži se vreme pažnju, kakav je ritam i tako da. Međutim, Maša je stvarno fantastična i svaka je čast i mislim da je važno nekako da se pogleda ova predstava, a posebno onako na nekom društvenom nivou, mislim da su ljudi iz advokatske komore takođe učestvovali i bili deo ovog projekta, zato što zaista
na dobar način preispituje kako ceo sudski proces utiče na žrtvu, način na koji ispituješ, kako onda nešto, ako se razlikuju u detaljima neki iskazi, a one ispituju 56 miliona puta, da li sad to znači da ona laže, u stvari ne, nego kao i taj proces, cijel proces traume koje ona preživljava, pa kako onda ti osobu koje... Mislim, posebno mi je to bilo zanimljivo, dakle, osoba koja je bila zlostavljena i koja je preživjela traumu, ti nju gaziš da ti objašnjava sve i ona deluje kao da je na tapetu, a osoba koja je optužena za to isto zlostavljanje nije baš to, ne deluje da je baš toliko na tapetu. Drugo, postavlja se i pitanje kada su ti zakoni pisani, ko ih je uopšte pisao, jer kao sigurno ih nisu pisale žene koje su preživele, žene koje su imale iskustva sa time, nego muškarci, brate mili. I naravno, dosta je takođe potresan podatak da svaka treća žena je bila žrtva neke vrste seksualnog, kako bih rekla, nasilja, uznemiravanja, i to je onako dobro postavljeno, znaš, ti okreneš, ona ti ovako kaže na momentu, okrene glavu na levo, okrene glavu na desnu stranu, jedna od nas tri je to preživala. I stvarno svaka čast Maši i celom autorskom timu. Ostavit ću vam link od predstave na od Bitev teatra da pogledate kada su sledeće izvođenje, mislim da je stvarno dobro i da uopšte nije sad tema koju treba da predstava koju treba pogledati samo žene ili samo muškarci, šta više mislim da treba da pogledaju svi, a posebno ljudi koji su na neki način uključeni u advokaturu, sudski proces i tako dalje, zato što neminovno je da ti moraš da se ogradiš da bi mogao da radiš. Ne možeš sada ti da se toliko emocionalno uključuješ i da sve pod okrijem ja radim svoj posao. Ali šta se onda zapravo tu iza svega toga dešava je onako pod znakom pitanja. Tako da, eto, svaka preporuka za Mašu i stvarno svaka čast. Jesi ti našo, Viktore, ostali? Nisam, tražite dalje. Dobro, dobro. Ja mogu da kažem da sam pre nekoliko dana pogledao dokumentarac na Netflixu, zove se The Greatest Night in Pop. I sjajan dokumentarac koji objašnjava kako je nastala čuvena pesma We Are The World, koja je to bilo 84. ili 85. godine zapravo. I svi znamo tu pesmu i svi znamo onaj snimak kako oni tu sve pevaju, ali ja pojma nisam imao šta se tu sve dešavalo. Jako zanimljiva priča, tu su pesmu zajedno pisali Lionel Richie i Michael Jackson, onda je Quincy Jones bio producent, ali čitav proces oko snimanja te pesme je jako zanimljiv, jer oni su, prvobitna ideja je bila da možda tokom nekoliko dana kad ko može celebritije dođe u studio od Quincy Jones i da snimi, ali je onda on shvatio da želi da ih ima istog dana, da hoće da ima istog dana te celebritije, pritom je isto taj proces, mislim, to je kao ono kad, ne znam, skupljaš ekipu, kao kad si, ne znam, ono, se baviš sportom pa juriš ortake za basket, samo imaš to na nivou najvećih celebritija i sad ti... Koji su bukirani i sad pritom imaš i te neke sujete i opet ako dođeš ti, doći će i ovaj, ali ako ne dođeš ti, neće ni ovaj, imaš i te neke onako lančane reakcije. Da, ili ne smeš neku dvojicu ne smeš. Da to se spominje bojiš. Kako je bio tad veliki rivalitet između Prince-a i Michael Jacksona, prvenstveno iz ugla Prince-a, da on otprilike je bila minimalna šansa da će doći ako je Michael Jackson pisao pesmu. Aha. Ali je super da priča, jer nekako su shvatili da je nemoguće da ti skupiš 30, 40, 50 celebritije i da je jedini dan kad to može, bili su MTV Awards 28. januara u LA-u. I onda su shvatili da će te večeri doći mnogi zbog MTV nagrada i da nakon dodele nagrada moraju da ih savetuju te noći i da šta tu urade, uradili su. Da ih zatvore. Jeste, ali bila je fora što su oni u startu imali deadline, što nisu imali pesmu i kao prolazi vreme, imaju tipa još 10, 15, 20 dana do tog dana, ovi dalje zajedno pišu, negde nabacuju stihove, nabacuju neku melodiju, tako da su onako vrlo knap osmislili pesmu, to je Quincy Jones čuo i rekao ovo je super. I onda imaš taj moment, juriš ortake. I sjajno što oni nekako nisu do samog kraja ni mogli da znaju, čak i ako ti neko potvrdi da će doći, on je neki celebrity, možda te ispali i ti nemaš nikakvu garanciju. I onda to kako su ih dovodili i recimo imao si moment da su mnogi ljudi će doći na tu dodelu nagrada, pritom
ta dodala nagrada je, da, a dodatni problem je što je Lionel Richie je bio voditelj te večeri, on je vodio program i sam je dobio nekoliko nagrada, a sve vreme dok vodi program, kako je gleda cijela Amerika, on je mislima na studiju i on u backstage-u juri da vide ko je potvrdio, ko je ispalio, jel imaju sve, jel su sve obezbedili, znači čovjek je, ne znam kako je to uspio da iznese. Uglavnom, oni su tu pesmu, kad su se skupili, radili od, recimo, ponoći do 8 ujutru. I onda imaš taj moment nervoze, umora, neko dođe pijan, neko je već gladan, već tu kreće ljudi. I taj deo je zanimljivo, da, recimo, zanimljivo je kako, recimo, Bruce Springsteen, koji nije trebalo da dođe uopšte na dodelu nagrada, koji je dan ranije završavao američku turneju, koji je rekao, važi, doći ću, ono, sešću u avion i dolazim samo zbog te pesme. Onda su na osnovu njega mogli da zovu i Boba Dylana. A onda ima onaj sjajan moment koji ste sigurno nekad videli kada ljudi, to je baš postalo malterni mim, kad ljudi puste refren te pesme, kad imaš Boba Dylana koji onako deluje pogubljeno i to u prvi mak deluje kao da on nešto stondiran, ali zapravo uopšte nije to priča, nego su objasnili da je, što je vrlo logično, taj refren je jako pevljiv, aha, a Bob Dylan nema taj vokal, aha, on ima drugačiji, on ima neko recitovanje country, da, da, svoje, i da je njemu bilo jako neprijatno, jer on zna da nije ni blizu pevač, tu su Stevie Wonder, Ray Charles, Michael Jackson, neke ozbiljne facije. I sad on bio, treba da pušta glasa. On je potpuno bio pogubljen, pritom je jako meni zanimljivo kako je on čovek koji koliko god da je možda tu maltene najveća zvezda, koliko ne voli da je u prostoriji sa mnogo ljudi, koliko mu to stvara neku anksioznost. I onda je bilo sjajno, mi sad kao malo spolem dokumentaraca, mislim da pesma je snimljena i hit je, tako da i sa te neke sitnice, ako otkrijem, mislim da nije smak sveta. Sjajno je videti, ti imaš stvarno najveće svetske face u jednoj prostoriji koji su tu satima zatvoreni zajedno i već kreće nervoza, ali oni ih grupišu, ih da, onda je trebalo da opet Quincy Jones vidi koji stih će ko otpevati, koji glas je kompatibilan s čijim glasom, da tačno to nije tek tako, ajde nalupamo ti jedan stih, ti drugi, ti treći, nego da vidi ko s kim ide, pošto treba da nekad u dva, tri glasa ponove nešto. Ne, random, kao ko je došao, ti dobiješ ovaj. A ne znaš ko će doći, sve ti praviš plan, a ako ovo ispali, umjesto njega uleće ova izmena ovde, a njega rotiramo, misli, baš pakao. I sad imaš taj moment koji meni je jako zanimljiv, imaš svetske face koji imaju tremu jedne od drugih. Jer to je kao ti si faca, ali pored tebe je ovaj, ovaj, ovaj. Još, da. Pogotovo kako vreme odmiče, ovi svoj deo završio i završi, sad ti treba da pevaš, a slušaju te najveće legende. I sad ti koliko god da si ti priznat i koliko god da si samouveren, nije ti sve jedno da tu pred Stevie Wonderom pevaš, pred Ray Charlesom, pred Quincy Jonesom, pred Michael Jacksonom, pred Springsteenom. I meni je jako zabavan deo koliko je Bob Dylan potpuno bio blokiran i Bob Dylan koji kad treba da otpeva, on pokušava da prilagodi svoj glas toj melodiji, što nije Dylanovski uopšte, i kreće da baguje, pevuši nešto katastrofa. I on koji kaže Stevie Wonderu, fazonu aj kao da mi pomogneš, i Stevie Wonder koji je takav car, koji prvo u startu su se dogovorili, ajde za Dylan da se isprazni, on neće da pevati pred svima, će blokirati potpuno. Ovi nema predstavu, taj jedan stih kako da otpeva. I Stevie Wonder koji uzima klavir i koji kreće da svira i koji kreće da peva svoju imitaciju, da on Dylanovski otpeva taj deo, da on otprilike imitira kako bi Dylan zvučao da otpeva ovo. I da, on zapravo, on njemu zapravo da ideju kojim tempom, kako da izgovori tih nekoliko reči. Tako da je stvarno ovako jedan jako zanimljiv film, mislim za sad zanimljiv nekako, i lepo je vidjeti tolike te neke facije kakve su oni tada bili, kako je ta pesma nastala, koliko je ta pesma dobra zapravo i koliko je dan danas ona lepo zvuči, kako je ona inspirisala iš neke slične pesme i slične akcije, baš pišu kako je ta pesma skupila 80 miliona dolara za gladnu decu i za gladne ljude u Etiopiji, što je danas oko 160 miliona dolara po današnjim nekom vrednostima, tako da je ta pesma uradila sjajnu stvar, ali ti na licu mesta vidiš njihove odnose i njihove i druženje i njihove sujete i njihovu tremu, ti shvatiš koliko su zapravo oni ljudi, koliko realno ovako sa strane gledano, ok, kao ti si sad neka faca, treba da otpevaš jedan stih, koliko je to teško, pa zapravo je baš jako teško, baš jako, jako teško, tako da obratite pažnju, jako jedan simpatičan dokumentarac. Cool, to sam namjeravao da gledam, ali nikako da stavim. Da, to je na Netflixu, ako nisam rekao, da. Da, ja sam baš počela, dobro, ali sam zaspala. Mislim, bukvalno mi je prvih par kadrova onog Lionel Richie seda je, i kao da li smo, kako smo uspeli. Pitao sam ja i na Lionel Richie malo zaboravio, on sam malo tih dana i slušao neke njegove kultne pesme, a i tu vidiš zapravo kad Michael Jackson dođe, kad on sam peva, shvatiš
po ko zna koji put, kakvu je on glaščinu imao, kako je on umeo, koji je to glas bio, neverovatno. Jebi ga, šteta. Dobro. Viktor, jesi našao ti nešto još? Jesam, našao sam. Ali čekaj, će Nenad možda. Nenad je krenuo. Da, mogu. Ja ću da pomenem jednu igru koju sam započeo prošle godine i završio sam je sad nedavno. Obećava. Nije klasična igra, zato ću da je pomenem. Ovo je više neka kombinacija grafičke novele i video igre. Jako je zanimljiva priča, zove se As Dusk Falls. I ti pratiš na početku priču jedne porodice koja kreće da se seli iz jednog mesta u drugu u Americi i svrate na ovaj... neki motel ili benzinska pumpa, to je motel je zapravo sa nekim pubom, odnosno nekom kafanom ili šta je već, da se osveže i da predahnu i u jednom trenutku dolazi ono nekoliko ljudi i uzima ih kao taoce. To je neki početni zaplet i posle se razvija priča. E sad, mislim, cela igra je napravljena tako da je stop motion je tehnika u pitanju, znači nije klasična igra gde ti ideš okolo, ubijaš zombije i to, nego kao više naracija, baš je onako naracija u prvom planu. Ti kao neko ko kao igra igru imaš ono neke tek momente gde si aktivan, gde treba da doneseš neku odluku. I sad na osnovu toga kakvu odluku doneseš, tebi se menjaju ishodi, odnosno menjati se to kako se račva priča dalje i gde će da to dvede. Odaberi svoju pustolovinu. Otprilike, da. Samo što je mnogo dobro urađeno, ovde su, mislim, baš su iscimali oko te grafike, oni su uzeli prave glumce koji glume sve te likove i snimali su ih u pravim realnim setupovima i kasnije su rukom oslikavali sve te slike koje ti vidiš i ubacivali ih posle u 3D okruženje i sve to baš je onako grafika dobro uređena i to je čak su imali na Tribeca festivalu kao neki showcase kako su radili tu igru zato što je onako prilično pažnju bila privukla tad kad je trebalo da izađe i, i mislim sad vidim da su jako dobre ocene na svim tim nekim gamerskim servisima i sajtovima. Uglavnom, baš je zanimljivo je zato što nije klasična igra da ti sve vreme drži tu tenziju, ali priča je mnogo dobro napisana i ja sam dva neka kraja sam uspeo da vidim, zato što ti možeš kad završiš jednom igru, možeš da se vratiš unazad na bilo koju epizodu, ima 6 epizoda, na bilo koju epizodu možeš da se vratiš i da se igraš, da vidiš gde će da te odvede, ne znam koliko alternativnih tih nekih završetaka ima, nisam proveravao, ali baš je onako, ceo koncept je zabavan da vidiš, mislim, možeš da uđeš i u ulogu, znaš, jer ti kako kako donosiš odluke, prave ti profil, neki psihološki, pa sad ne znam ovakav si, onakav si, kažu ti koje su tri neke tvoje karakteristike. Sad ti možeš da uđeš u karakter da si neki zloća, da donosiš isključivo neke odluke na štetu drugih ljudi u toj priči i sve to, pa da vidiš koje ćeš kao, koji profil će da ti naprave na osnovu toga. Tako da onako prilično je zanimljivo, meni je interesantno to što je baš jako dobro napisano i ta grafika, mislim, taj je baš onako jako dobar moment zato što je sve predivno urađeno i svi ti glumci koji su učestvovali, mislim, ja nije niko od njih sad nešto preterano poznat, ali svi imaju jako dobru naraciju, svako ima naraciju za svoj lik i radio i baš su dobro odradili taj deo posla. A pritom je igra kao, mislim, dobro, ja nisam baš ni toliko redovno igrao, ali čak i kad igraš redovno, mislim da opet treba neko vreme da se pređe, naročito ako se vraćaš na te alternativne završetke i to. Tako da, eto, to je preporuka od mene za svaštaru. Najzad sam uspeo da je završim delimično. Svaka čast, Viktore, da čujemo tvoje...
Kako si lepo tizovao, sad već pola sata čekamo da vidimo ko je još taj poslednji istrag. Mora da bude spektakl. Jel? Očekujem najbolje za kraj. Da ali ovi sa vozovima je baš postavio visoke standarde. Da, nije, ne može se reći. Drugačije je skroz od ovoga sa vozovima. Sve je drugačije od ovoga sa vozovima. Ovo je lik koji zove se na Instagramu The Real Sam Al-Khatib. Zato i nisam mogao da se setim kako se zove. To je lik koji igra tri lika, koji uglavnom sede za stolom. I razlika je samo što su obučeni drugačije. Ti nisi siguran da li su oni braća, da li su oni prijatelji, to nije toliko ni bitno. Mm-hmm. I obično na početku svakog klipa ulećeš na početak, ulećeš u sred njihovog razgovora. I obično pričaju o nekim banalnim stvarima, najčešće o hrani. Mm-hmm. I obično neki od njih kaže na početku da mu se ili sviđa ili mu se ne sviđa neko jelo ili da ne znam ja neku zanimljivost o tom jelu. Iz te neke banalne rečenice se izrodi razgovor njih trojice. Mislim, trojice, kažem, to je jedan lik koji igra svu trojicu likova. Ono što je specifično je da se svi klipovi završavaju na neki opet feel good način. Ili na smešan, ili na malo onako kao duboko umni, ili na setan način. Ali u svakom slučaju nikad nema neke, kako bih rekao, tužne note. I on je jako specifičan, zato što izgleda ovako kao neki grubijan, ima jako specifičan glas i odlično piše te razgovore. Mm. Ne znam, nekako te uvuku te i nisu povezani. A čekaj, nisam kapirila, u svakom videu ista šatru tri like ili isto oni menjaju? Da, u svakom klipu su ista. Znači kao državni posao kad bi jedan lik glumio svu trojicu. Da, kao, i plus on povremeno uvede još nekog lika. Znači ti nekad ne znaš kada će on. Zato što je to, koliko sam shvatio, išao sam unazad da pogledam, to je krenulo slučajno. Jedan od tih klipova, on se nešto igrao, jedan je postao klip viralan, pa je samo nastavio sa tim. The Real Sam Al-Khatib. Baš se nije potrudio da bude lako upamćen. Pa da, kao da postoje više Samova Al-Khatibova, pa je ovaj The Real. Official. A kako se zove onaj prethodni što voli vozove? Benjamin nešto? Francis Bourgeois. Ali piše se jako čudno. Dobro, ostavit ćemo link. Ostavit ćemo link spelujemo. I poslaću ti. Bravo. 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 Eto. To je to od mene, to su neki, pa vidi, svi su mi feel good. Pa jesu, da. Ma ti si jedan feel good. Možda sam u toj nekoj fazi života. To ti je faza, da. Okay. Hvala vam. Dobro. Došli smo do kraja, yes, ili hoćeš neko nešto da kaže? Neće više niko ništa da kaže. Neki film sam. Ajde, hvala vam puno što ste nas ispratili do samog kraja. Ideš sad da odmoriš malo, pa večeras ludnica. Večeras prevrćeš stolice i stolove. Hvala vam puno, vidimo se za dve nedelje. Vidiš, ljudi su nam zamerali ovaj live podcast da je kraće trajao i realno jeste nas bilo troje, ali mislim da smo sad to malo nadoknadili u ovom podcastu. Jeste. Ili ovo traje preko tri sata. Evo, Teodora je kolabirala. Evo, znači sad... Tri i po. Ništa. Tamo smo malo zakinuli, sad smo malo dodali. Dakle. Mislim da smo iznivelisali. Ja sam dosta muzike imao, pa zato. Ma, ti si tražio zapravo 10 minuta da nađeš kako se zove izvođač. Sve je to ta kosmička ravnoteža, što bi rekao Hawking. A jeste. Vidimo se za dve nedelje. Ćao.